bude favoritično. Mi smo pa nemikli. Isti mi je... Krećemo, jesi pustio špicu? A? Ovi Balkan nisu sve zastali. Dok oni montiraju, one, trošimo intervju 12 dana, više ni bilo to. To je falinka, to je falinka svih, da kažeš se spremno. Idemo, dobro, dobro veče. Pozdrav ljudi, dobrodošli na kanal Mario Zna, dobrodošli u bunker. Večeras sa nama, kako ste videli, u najavi profesor dr. Branimir Nestorović, dobrodošli u bunker. Znači, moram da ti kažem da je Klaus Schwab potpuno u pravu. Treba zabraniti automobile. Samo nama petorici i šestorici treba ostaviti. Ne može se parkiraš ovdje. Dobro. Mislim, ovdje, još sada kada uzmu ovi Jevreji, ovo što sam ti rekao da će da uzmu, mislim, to će da bude haos. Kaže, 100 evra će naplaćivati mesečno. Već su otkazali firmama kao što su Lili, nemam pojma šta znači. Oni tu, evo sad gledalci znaju, ovdje pored se pravi neka veliki kompleks poslovno, stambeno, već kako to ide. Oni će tu, kaže, za početak samo parking da betoniraju i od toga će da zarađuju i onda će za dve godine krenuti da grade. Vidi, ja ne razumem ove što zidaju stanove. Pazi, metar parkinga je tamo kod mene, kod ordinacije moje gore na Trošarini, je 1700 evra je ovoga. Šta imaš za garažu? Beton, ili tako, i malo farbe dobeležiš. A stan je 3000, ne znam koliko, evra. Pazi, jeftinije da napraviš garažu. Ne znam što su ljudi ne prave garaže, mislim. Da. Podzemni i nadzemni, to je mnogo manji trošak, šta tu imaš, mislim. To nema nikakve opreme, nema ničega, razumeš, ovoga nešto malo ono elektronike na ulazu, mislim, malo farbe. Ja evo kažem ovim investitorima, pravite garaže, bre, mislim, što pravite zgrade, skupo, bre, komplikovano, razumeš, ovoga. Nema ništa, ali debetoniranje, je li tako? Pa možda se teže peru pare kroz garažu. Zavisi. ne znam sa svim. Ili da naprave one kapsule kao u Japanu, znaš, parkiraš kola, pored uđeš i spavaš u onim kapsulama, ono fulio što i uspava. Ja, to baš je, onako to trans, baš transhumanistička ideja. Moj jedan pajtos je bio, znaš, ja to stalno pričam, on je bio na, mislim, bio. Moj jedan drugo dobio stipendiju u Japanu, ovo je istinita priča, neću mu pomenem ime, čovjek tu živi sad u Beogradu, mislim, nije zgodno, ali ovaj... Ide u Japan, dobio 18 mjeseci neku stipendiju da usavršava neku metodu u medicini, znaš, i mi napravimo žurku, tad smo bili mladi, družili se, ono, iznapijamo se, ono, ja ga ujutro odvezem na aerodrom, bio neki četvrtak ujutro, znaš, ovoga. Ja u ponedjeljak na poslu, šetam se, kažem, e, gde si Lale? Kažem, Tani Brej, ti si u Japanu, mislim, ja te odvezo na aerodrom. Kaže, vratio sam se, znaš, on otišao tamo, oni mu pokazali gde će da stane 18 mjeseci, metar sa metar i 20. Kaže, neki ovaj haustor, mislim, gore neki prozorčić. Kaže, kad sam pogledao ono da ću tu da provedem 18 mjeseci, znam da ću se ubiti posle 3, razumeš? I kaže, i čovjek direktno, ovaj, samo sekunde, ja odem u WC, kaže, kofer i na aerodrom i nazad let i vratio se nazad. Mnogo ih ima, znaš, mnogo ih ima, velika je teskoba. Ali sad kad ste spomenuli taj to metar sa metar, ajde pa ćemo da otvorimo ovaj, sa tim temu, jer već nekoliko mjeseci obrađujem ja na portalu ovaj, teme tih novih pametnih gradova. Da li gde se gradi tamo negde Emirati, Saudijska Arabija, pa nešto Belgija, gde su oni uzdužni. Beograd je na spisku tih. Uzdužni ono auto. To znaš da je Beograd na spisku? Ne, nisam znao. Beograd je na 100 smart city iz Rockefelleru. Mislim, evo to ne znam koliko ljudi znaju. Pokucajte na internet. Da transformišu Beograd ili će da napravi novi deo grada? Pa ne znam, pravo ti kažem, to je usvojila Skupština grada, ja mislim to je bilo pre SNS-a, Demokratska stranka je bila na vlasti i mislim da je bilo 2011. Ali možda se proveri na sajtu, pretpostavljam može se nađe taj dokument. Uh-huh. Ja sam ga našao lako, mislim baš sam lako ga našao. Sad je glavni fazon 15 minute cities. Znaš šta je to? To, baš to. Ovaj, to je već uveo Oxford i uvozi još, mislim, 12 gradova uvodi u Engleskoj sad. To znači, sve što možeš unutar 15 minuta peške i biciklom da obiđeš, tu ideš džabe. Ako hoćeš da pređeš u drugi deo grada, mislim da dva puta nedeljno imaš pravo besplatno, da. Ostalo plaćaš. Znači, ja sa Karaburme, ako ideš na Novi Beograd, mora platiš. Mislim, da izađeš sa Karaburme, ili tako? A to se povezano za kao očuvanje životne sredine? Jeste, to je kao da ne bi palio kola, ne znam, ovamo, namo. Mislim, u suštini je pitanje nadzora, ili tako? Mislim, kretaćemo se u oni... Ja sam dosadan više s tim, ali mene je to fasciniralo. Treći dan COVID-a, pa kao ova epidemija, pa smrtonosni virus, neki tip objavljuje kako će ljudi putovati u travel bubbles, kao to su ti kao mehuri prosto, znači recimo za Srbe to je Bosna, ne znam ovoga, do Grčke eventualno i tako dalje, dalje nema,
dalje ovo sve će biti ove restrikcija, a lokalno znači to, znači ono, gde si se rodio, tu umreš, mislim, u tom delu grada, znači ti, ne znam, gde stanuješ, ti ćeš da umreš u tom delu grada, ali tako, sve će ti se tu odigravati. I to je taj koncept u stvari u suštini kontrole, zato što ti svaki put kad izađeš i platiš, oni će znati da si izašao, između ostaloga, recimo, na primjer. Znači, to je taj koncept totalne kontrole koji je sad već, pa Smart City su to, 5G je zbog toga. 5G nije zbog toga da bi mi skidali filmove brže gledali, nego u stvari, zato što taj obilje ti kamera za prepoznavanje lica i tako dalje, mora da ima brz internet, da bi u realnom vremenu ona veštačka inteligencija mogla te prepozna po obliku uši ubrkova tebe. A, meni će teško. Meni će teško. Šta? Ja kad skinem brkove, vi me ne bi prepoznali. Je tako? Pa ne znam. Pa gde će Vulinova kamera, još ona, indijska, ona, znaš, tako. Ali da, razumem. Da. Cela ideja je jednostavna, znaš, mislim, cela ideja je krajnje jednostavna i oni, meni je simpatično što oni ne odustaju, znaš, ne odustaju. Evo sad se, prekjuče su se javili moji omiljeni Bili Gates i ovaj Bezos. Krenut će sa čipovima, Elon Musk je već rekao, on će kao svom sinu da ugradi prvi čip, tako je rekao. Musk? Da, on je rekao da će svom sinu da ugradi prvi čip. Ono što je promenio polo, ne? Jeste, Tom. Interesantna je priča, navodno je su presreli neko njegov razgovor u kome je on kao rekao da će Billu Gatesu ove eliti kao majku majčinu, jer su mu sina kao to, kao učinili svojom propagandom da postane transgender, ne znam šta. Ali teško je proveriti to, znaš, ima puno priča oko Maska, evo vidio si podne ostavku, kao glasali su kao korisnici Twittera da on podnese ostavku i tako dalje. Znaš, on je jedan, meni interesantan šalabajzer, znaš, ovoga, on je na svoj način interesantan, on je kao antipod, kao bijak i Bill Gatesu, pa se oni kao mrze, on je isto to samo malo drugačije, znaš, znači to je, znaš, ono kad se pobiju dvojica ustaša, mislim, eto, to je recimo naprijed za koga će da navijaš. Eto, to je otprilike ta neka priča. On je baš interesantan lik meni zato što je vrhunski prevarant, znaš, mislim, pazi, najbogatiji čovjek sveta koji proizvodi ništa. Da. Proizvodi električne automobile u Kini. Da, koji niko, mislim, ono... koji se sudaraju, pregorevaju i gore. Ako ih i kupi neko ovdje, kod nas nema na Balkanu, možda 3-4 komade. Pa vidi, to je baš simpatična priča. Znači, kupiš recimo tog Teslu, kreneš za Grčku na more, staneš kod Niša da napuniš to 20 minuta svega ove traje, ali recimo pođu Turci, ili tako, mislim, iz Nemačke, pa ih ima 1000 i ti sačekaš red, brzo dođeš na red, recimo, ako ima 20 punjača, za 2-3 sata si već na redu, napuniš to, ili tako. Pa staneš kod Skoplja još jednom tako napuniš, staneš još jednom u Grčkoj i sutra, preko sutra ujutru već si skoro stigo. Ali tako? Ako ti se ne isprazni baterija. Znači, to je jedna priča potpuno bizarna. Najbizarnija priča šta će biti kad crknu baterije tim automobilima. Ja sam našao neki podatak na nekom sajtu da trenutne rezerve litijuma, ovi fabrika litijuma, su takve da 10% automobila ima zamenske baterije obezbeđene u sledećih 5 godina. Znači, kad ti crkne baterija s električnim automobilom, on ti ne upotrebljiv. Mislim, on je potpuno đubre. A ja mislim lično da je to ideja u stvari. Mislim da je to suštinska ideja. Ti će da se navataš na to, kupiš električni automobil, voziš ga 5 godina, posle 5 godina nemaš bateriju i ti ga parkiraš. I nemaš kola, pa to je ideja. No, misliš ono kao da. A šta je plan? Do 2030. nećete imati svoj privatni automobil. To što bi rekao 100 puta. Deljenje, šerovanje automobila. Imaćeš državni automobil takozvani, imaćeš one namenske dolare. Evo, 22. oktobra je Biden potpisao taj namenski dolar. Digitalni namenski dolar, gde ti ćeš moći kupiš samo ono što ti je dozvoljeno. Znači, odeš kao da kupim pištolj za taj dolar, ne možeš da kupiš za taj dolar pištolj. On je namenjen samo za hranu, recimo. Ili samo za benzin. Znači, to je, mislim, potpuna kontrola. Pa čekaj, ova kriza ekonomska, ona direktno ide ka tome da nas osiromaši i napravi zavisnima od države, sistema. Pa dobro, to je onaj ekstremni komunizam. Znači, oni u stvari, to je trockizam, znaš, onoga. Znači, mi svi smo kao, ono, čuvena parola, ono, ništa nećete imati, bit ćete srećni, ili tako. Imaćeš to i univerzalni kao onaj income, univerzalni dohodak, svi će imati neku minimalnu platu, svi će biti obezbeđeni na niskom nivou, država će se brinuti oko tebe, naravno, pod uslovom da budeš poslušan, mislim. Kad nisi poslušan, oni samo delituju te, znaš, pošto ćeš biti, sve će biti u kompjuteru, u veštačkoj inteligenciji, kaže, Mario, Nestorović, delete. Off, da, idemo. I mi izađemo, odeš, razumeš, mislim, oni kažu, vi ne postojite, vaša lična karta je poništena, mislim, kreditne kartice su ti poništene. Ljudima se čini da je to nemoguće, to se već događa. Pa toga imamo u Kini.
U Kanadi je bilo, kad je bio, pričali su mi ljudi štrajk kamionđija, čoveku su blokirali račune i kartice zato što je poslao 50 dolara kamionđija. Tako je. Naš znak podrške. I on je, mislim, morao da ide naokolo pozajmljuje, ali ti pozajmljuješ keš, ali šta kad ne bude keš? Kad se ukine keš, kad ne bude uopšte keš? Onda će biti još lakše. Pa ne, onda ide na off. Ajde, otvorili ste temu vezano za Gatesa i Bezosa, vezano za te čipove, to oni sa nekom australijskom, koliko sam, mislim, s nekom kompanijom, rade. Jer oni sad sa time direktno žele da se suprotstave Neuralinku i Elonu Musku, ili to ta igra, ono, good cup, bad cup, da možemo isto da bijemo stranu? Isto agendu jedni drugi. Svako na svoj način, svako i svoje perspektive, znaš, mislim. S tim što, verovatno, bi Musk voleo da on bude Gates, a Gates bi voleo da on bude Musk. Znaš, mislim, to je lična igra, to nema nikakve veze. Ovi što se oduševljavaju Srbiji Muskom i njegovim Twitterom, zaboravili da je on besplatno dao satelite Starlink ukrajinskoj vojsci s kojima oni ozbiljno ratuju protiv Rusa. Mislim, ako im oborete satelite, oni će biti komunikaciju u prekidu. Pa je onda, ono traži da mu plate, onda ga je Pentagon zvao nešto na razgovor, nešto su mu objasnili, verovatno, da te milijarde dolara što dobiju od američke vlade kao za... Pazi, ne može NASA da lansira raketu, nego Musk privatno konstruiše raketu. Ovi tamo inženjeri vrte palčeve, razumeš, nego on sad konstruiše. To je smejurija jedna, mislim, to je baš onako za površne ljude koji ne čitaju pažljivo novine, znaš. Još i kada pogledamo sad na finalu svjetskog prvenstva sa onim Kušnerom... Čarodnom Kušnerom, znaš. Da, da, da. Pa dobro, on je u tom nekoj... On ima pravu evil, onu zlu facu kad ga pogledaš, ko da je, ne znam, ko pravi čuvar logora, a suprotno toga bi trebalo da bude. Pa misliš to jevrej? Da. Pa ne znam to, znaš, mislim, to je veliko pitanje ko je šta, znaš, mislim, to šta to znači biti jevrej, ne biti jevrej, znaš, mislim. Prvo, jevreji su dosta heterogena populacija, onda imaš tu priču koju sad već... To je kad je Dejan Lučić lansirao pre 20 godina, meni nije bilo nešto čudno, zato što sam ja davno pročitao tu knjigu Artura Kesslera, 13. pleme, u kome je ono to isto ispisao. A knjiga je objavljena 69. godine u Beogradu, neću verovati, da je ono pisao kako ti Hazari, u stvari, koji su iz Ukrajine, nisu jevreji, u stvari. Oni su primili judaizam kao religiju, da bi imali veze sa jevrejima koji su bili bogati trgovci pri dvorovima, ali tako dalje. Oni uopšte nisu genetski jevreji. I bilo je interesantno, pre, ja mislim, 6 ili 7 godina je izraelska vlada probala progura neki zakon o genetici, kao da uradiš genetski test da si jevrej. I zakon je propao zbog njih, u stvari, u suštini, zato što oni nisu jevreji. Oni jedini nemaju test. A ima ih mnogo, mislim, ima više njih ima nego ovi pravih jevreja, pa za Sefarda ima jako malo. Da. Njih je inkvizicija istrebila uz pomoć ovih Hazara. Aškenaza. Aškenjaza ima nešto, mislim, Aškenjaza, ovih ostalih praktično minimalna količina ima. Mislim, meni, ja sam voleo da čitam tu istoriju, te kao inkvizicije, to bilo kakav crna Isus Hristos, oni su ubijali te bogate jevreje i Arapi, uzimali im pare. Mislim, ja ti para formirali špansku armiju i napravili imperiju, razumeš, ovoga. A zapadna Evropa se okoristila tako što su ovi jevreji i sefardi koji su bežali pobjeli u Holandiju pa su tamo ostavili pare. Je li tako? I taj roterdamski rabin je bio jedan od najuticajnijih ljudi na svetu. Praktično oni su doneli dijamante, tu je, zato je berza dijamanata u Holandiji. Tako da, a onda su Holanđani odlučili da budu protestanti da bi se otkačili od Nemaca da ne dale pare sa Nemcima. Znači, uvek je pratim trag novca, ali tako. Znači, kad ne znaš šta se događa, samo pratiš kuda ide lova i vrlo je prosto. Znači, mnogo je prosto u stvari, u suštini. Tako da, je ta priča ko je jevrejn, ko nije jevrejn. Jared Kushner je mnogo naneo štete Trumpu dok je bio u njegovoj ekipi. Baš mu je dosta naneo štete. Oni su, mada Trump i dalje, on je sad imao juče govor na ovoj jevrejskoj konvenciji i rekao je: nikad niste imali boljeg saveznika od mene, znaš. Vidjet ćemo da će mu to pomoći, pošto su ovi juče doneli odluku da pokrenu krivični postupak protiv njega po 4 optužnice za izdaju Amerike, ne znam, za ono kao 6. januar i tako dalje. Pa dobro, tamo sad kreće ozbiljna igra. Znaš, kod njih je došlo do kraja. Oni će sad ili da se poubijaju između sebe, ili će jedna strana da prevlada, znaš, u Americi. Znači, pošto sad ovi su demokrati izgubili izbore, ozbiljno su izgubili izbore, dolazi taj januar kad će morati da predaju kongres, ali tako, republikancima. U senatu su izgubili većinu tako što su 2 senatora njihova proglasili da su nezavisni. Tako da ni tu više nemaju većinu. I oni, šta, čekaju izbore koji su im kandidat, nemaju protiv kandidata. I oni su sad očigledno idu na grubo, pa sad ko pobedi, ko izgubi, znaš, ovoga, jer to je potpuno besmisleno da podignu krivičnu odgovornost protiv Trumpa. Pošto zamisliš samo to suđenje na šta bi ličilo.
sa onim hiljadama patriota Trumpovim koji bi van suda tamo urlali, tukli se s policijom, mislim, to je potpuno besmisleno, znaš, ovoga. Mislim, oni znaju da je besmisleno, ali mora nešto da rade. Da, no, ja mislim, profesore, da oni od nove godine kreće žurka, u smislu da kreće, da kažemo, izvanična kampanja za 2024. Da ovi Obamini i Clintoni i Bajdeni, ne znam, razmišljam kojim pravcem će oni da idu. Da li će ići u pravcu, na primjer, da propagiraju mir, kada je reč Rusija i Ukrajina, kao da, pošto su osjetili da gube na popularnosti sa, naravno, finansiranjem tako Ukrajine, ili će ići u totalni opoziv, što se kaže. Pa vidiš, njih je mnogo koštalo na ovim izborima. Da nisu tako vešti u krađi, još bi ih više koštalo. Međutim, baš dobro kradu, moram da priznam. Vrlo su uporni u tome. I očigledno to razrađivano jako dugo. A oni su mnogo izgubili na ovoj agendi koju su terali. Znaš, mnogo su izgubili. To svi kažu analitičari, da ih je ova transgender agenda ovo Ukrajina mnogo koštala. Znaš, jer ne znam ko bio u Americi, ja sam sticajem okolnosti bio neki 6-7 puta u Americi, čak i malo duže. Njih bre ne interesuje to kakva Ukrajina, kakvi bakrači, razumeš. Njih interesuje da dobije te dolare svoje, mislim, razumeš, i da možda vozi kola i da ima lovu, mislim, znaš. I njih uopšte to ne interesuje. Oni sad, znaš, to je glavni argument ovih, kao mi dajemo naše dolare u Ukrajini, mislim, šta ćemo mi tamo, razumeš, ovog. Jer običan svet ne razume te velike igre, mislim, sad, kao, znaš, mi ćemo da pomognemo Ukrajinu da srušimo Rusiju, baš je briga i za Rusiju i za Ukrajinu. Znaš, to su Amerikanci, ja svek sećam predno 10 godina kad mene pitala odakle ste, kad sam je rekao Srbija, ona je bila potpuno šokirana, znači. I onda jedan tip pored kaže, znam, kaže, to čuo sam, kaže, to je pored Kanade jedna mala zemlja. Ja kažem, jeste, odmah između. Što oni nemaju pojma, njima to ništa ne znači. Drugo, znaš, oni su prilično neuk narod. Neuk, neobrazovan narod, znaš, mislim. Većina tamo ljudi nema nikakvu školu, praktično, mislim, ljudi sa fakultetom su raritet, mislim, to ovde kod nas ljudi stalno zaboravljaju, znači, a sa nekim ozbiljnim fakultetom, ekstra raritet, mislim, zato što to toliko košta, mislim, školovanje, pa evo, to je najveća, oni trenutno imaju dve ozbiljne ekonomske krize, ogromne ekonomske krize koje su prete da sruše ekonomiju Amerike, to je prvo oprost ovih studentskih dugova, znači, studenti kad završe fakultet, oni duguju 250 do 400 hiljada dolara za školarinu. I oni tu uzmu kredit od banke. Ali većina ne može da vrati jer su pala je plate. I oni sad imaju to dužničko ropstvo u stvari. Ne mogu se zaposliti da dobiju neki dobar posao, duguju pare. Pa je Biden donao neku odluku da im oprosti te studentske kredite, međutim oni su poništili pošto bi se postavilo da bi pukao budžet Amerike. Mislim, to su ogromne novce. A drugo je krediti za automobile. Pošto isto kao sa kućama, jedna ogroman broj, ne može da vraćate kredite za automobile. I tamo je sad katastrofa, znaš. Amerika je baš u nekom haosu. Koji je do sad delo ovo planirano? A mnogo se fokusirale sve emisije, mediji na Rusiju i Ukrajinu i niko ne pričao. Elon Musk je postavio pitanje, naravno planski je postavio pitanje, ali to pitanje smo videli mi, vi, ja i gledaoci, verovatno, da je u ovoj samo fiskalnoj godini u Americi, a ona je počela oktobra 2022. godine, je do danas na teritoriju SAD ušlo 230.000 ilegalnih migranata. Dole je rat. To je haos. Dole je rat, 22 agenta one granične policije poginulo. Dole je rat, recimo Texas je samo inicijativno uveo vanredno stanje, poslao onu nacionalnu gardu, i od juče prave ponovo zid, onaj Trumpov zid, koji su ovi obustavili. I valjda su nešto Bajdenu podneli, nešto kao da zabrane, da su jeste, znaš, da. A onda su ovi, znaš, onda su ovi napravili dobar fazon, pa su pakoli te migrante autobuse i slali ove takozvane plave gradove, koji su kao šelter. Juče je gradonačelnik Njorka plakao, znaš, rekao je, mi više nemamo ni novca, ni da smeštamo, nemamo osoblja, moli vas, ne dolazite, oni baš će poslušaju, razumeš, da ne dolaze. Tako da je Amerika je baš u nekom čudnom stanju. Ja ne znam, ličim da je malo planirano, moram da priznam, kao i sve ovo što se do sad događalo, i čini mi se da postoji taj pokušaj koji je pre par godina bio plan da zamene Ameriku Kinom, da Kina bude ta, pošto ona sad je tako kao ta najveća zemlja, da ona zameni u stvari Ameriku u ostvarivanju tih ciljeva, znaš. Ljudi ne čitaju dovoljno pažljivo novine, ne čitaju ništa u stvari, moram da priznam, većina stvarno ništa ne čita, znaš. Ja kad sam prošli put rekao za onu fabriku veštačkog mesa, svi me napljuvali, mislim da bi posle par dana bila vest na onom Biz Life kako Nestle otvara fabriku veštačkog mesa u Surčinu, mislim. Znači, mora da čitaš, znaš.
2005. Joseph Lieberman, jedan simpatičan senator američki, jedan onako od onih neokona, onih najstrašnijih jastrebova, u nekom intervju je rekao da je Amerika odabrana zato što je najjača zemlja na svetu da uvede novi svetski poredak. Baš tim rečima je rekao. A novinar ga je pitao šta ako Amerika propadne u tom procesu, ipak je to ogroman posao. On je rekao, Amerika nije bitna. Da li će propadne? Bitno je da mi uvedemo to što smo hteli. Amerika je samo izabrana što je najveća. Znači, ako postane Amerika, oni će tražiti neku zamenu. Mislim, je li tako? Kina, po njima je zamena. Ono što je problem jeste ta alijansa Rusije i Kine. Znaš, mislim, koja... Oni stalno nešto si unude, koliko vidim. Znaš, bio je onaj državni udar. Da li je bio, da li je bio. Znaš, iz Kine se teško saznaje. Mislim, teško ćemo saznati iz tih izvora kineski. Kineski ne znamo, nemamo ovoga. Ali jeste se nešto događalo. Mislim, znaš, na kraju vidio si kako se odveli onog Hua. Usred kongresa, razumeš, oni ga izvode, kaže njemu pozdravilo, znaš, one što priča, si okrenu glavu na drugu stranu, ne čuje ga, znaš. Ako si okrene glavu na drugu stranu, ti ideš, bato, znaš, ideš. I četiri generala su taj dan uhapsili isto, znaš, Znači, nešto se tu očigledno događalo u Kini. Ono što je jasno jeste da Kina za sad sledi Rusiju bespogovorno. Evo, juče su počele vežbe pomorske, ruske i kineske flote. U Južnom Kineskom moru. Znači, naš ko je u Južnom Kineskom moru, čija flota, sedma, ali tako, pacifička flota, američka, znači, Kina, oni procenjuju da su, da njima ipak Amerika glavni problem, znaš, ovoga, i znaju da ne mogu se odupru Americi bez Rusije i to je ta neka brak iz, nije iz ljubavi, brak iz računa, znaš, ovoga, brakovi iz računa su dobri, znaš, zato što ljubav prođe pa se razvedu, ovo račun, dok ne prođe, dobri su, znaš, tako da ja sam za brakove iz računa. A ljubav dođe kasnije. Doći ćemo do ljubavi i Kine. Kineske ljubavi, čuo sam da je to najvrelija ljubav. Kineska ljubav, kažu da je kineskinje, kaže, najbolje pružaju ljubav i greju. Kaže, ali to je bilo makar onih 2000-ih, ono kineski nudi brak, ono, mi kao klinici gledamo. Što je bilo u oglasima, kao kineski nudi brak. Sada je obrnuta situacija. Ne znam za to, ja kad sam bio u Nemačkoj, bile su Tajlanđanke su bile. Ovdje su Kinezi, pa njihov 1000-godišnji plan. Srbija je uvrštena garantovano u 1000-godišnji plan. Pa, znaš kako je rekao, ima onaj Dalian server, onaj što mrzi Srbiju, patološki, onaj da, neki da. Saradnik nekog server, instituta. Server, da, prezimeno, ja to pametam. Ružan je kao đavo, znači ja moram priznam, ružnijeg čovjeka u životu nisam vidio. Valjda je zato tako zao, znaš, kad si onako, kada onako da, izgledaš... Da, Bog ti da, ba da. Pa mora da budeš da, kad si onakav, razumeš da, ovoga. Da. I on je rekao, nemojte se uopšte razmišljati, Srbija će ići u Kinu, kaže. Ne uz Rusiju, nego uz Kinu, zato što je previše Kina uložila u Srbiju, znaš. To je istina, mislim, Kinezi su ogroman novac uložili u Srbiju, najviše od svih zemalja. I nisu blesavi da im propadne investicije, znaš. Koliko vidimo, oni su trgovci, znaš, oni nemaju neku politiku, nemaju neku političku liniju, neke političke zahteve, nego ne diraj nam pare, razumeš, ne diraj nam naše firme, ne diraj kineski tržni centar. Oni kod njih nema PDV, ali tako beš. Da, i često dođemo do situacije da se zapali ti kineski tržni centri, eto, tako. Malo jeste, mobil, pale se povremeno, da. Tako, jeste, u Obrenovcu izgore, ona... Slučajnost. Jeste, ona robna kuća u Obrenovcu izgore, dve žene se ugušiše od dima, znaš, ovoga. Da. Interesantno, da, kaže ima puno robe, pa se zapali, znaš. Ajde, vratit ćemo se mi na njih, ali pošto paralelu pravim sa Amerikom, Twitter, imamo situaciju da su se vratili, jel tako, Peter McCalla, da su vraćeni nalozi, jel tako, i doktoru Robertu Malonu. I ovome, kom ja imam problem, ovaj nemački, ovaj, koji je, mislim, pa nije Bagdi, nego, znam, ne mogu ima se sveti. Ima i onaj jedan Batačaraja. Batačaraja, taj, mislim, imam njega. Problem s njegovim prezimenom, da, moram, ja, od početka. Koliko mi je trebalo, pola godine. Jako je on najcitiraniji nemački naučnik, mislim, nemački. Mislim, on inače, mislim da je... Indus neki ili ne znam šta je, Sri Lanka, tako je. E sad, oni ljudi, oni su bili cancelovani, pozivani na odgovornosti, masa još njih je bilo, da kažemo, ocrnjeno na najgori način u tom zapadnom svetu. Ovde u Srbiji, to ste kao stručnjak bili, vi napadani kroz je li tako, medije i ovi translevičari koji su ono budale, i oni su vas napadali i pozivali su na neku odgovornost. A mi vidimo sada da na zapadu, u toj Americi, se pozivaju glavni likovi koji su vodili propagandu na odgovornost. Mislim na Faučija i mislim na... 7,5 sati je svedočio pred kongresom, znaš. On je za sad izveden na odgovornost zbog ovoga prikrivanja. Znači, to su ovi Twitter files. Vrlo interesantna priča.
Mene mnogo nerviraju naši novinari, takozvani urednici, koji se trude da ništa interesantno ne saopšte gledaocima i slušaocima. Ništa neće, znači, kao da to ne postoji. Jedino mi na nultoj tački se time bavimo, niko neće. Valjda, misle, ljudi... Jedino ti se u stvari baviš. Da, kažu, ljudi to da. Ne zanima. Oni verovatno misle da ne zanima. Znači, Musk ono što je uradio, on je objavio sve te dokumenta kako su u stvari, kako je FBI i svi ostale američke agencije su cenzurisale na Twitteru te stvari. Mislim, ima gomila e-mailova koje su oni slali šta cenzurisati, šta srediti, izbriši ovoga, canceluj ovoga, razumeš, i tako dalje. Znači, onako klasična državna cenzura. I ovaj Rand Paul kaže, sledeći je Facebook, jer verovatno su i oni to radili, odnosno Meta, znaš, i tako dalje, YouTube, svi su oni na ovoga. I DeSantis je formirao veliku porotu, grand jury na Floridi, koja će ispitivati sve to što se događalo u toku pandemije COVID-a. Znači sve, iz cele Amerike, ne samo na teritoriji Floride. Jer to kod njih, znači oni su interesantna zemlja, ljudi ne znaju kako Amerika funkcioniše, oni su skoro konfederativni. Znači, kod njih je to, evo recimo kad je ovi su ludaci CDC-a, znači to stvarno idioti, moram da kažem tako, oni su doneli odluku da se deca od 6 mjeseci vakcinišu protiv COVID-a. Znači sad kad su izašli zvanični podaci da je smrtnost dece od 6 mjeseci, ne postoji naravno, ali adolescenata recimo 1:64 miliona. Znači ne može da umru od COVID-a, ali tako. Da se vakcinišu. Isti dan kad su oni to saopštili, 29 guvernera Savezne države reklo neće primenjivati taj zakon. Jer oni imaju pravo na to. Znaš, kod njih je to tako. Kod njih ako nađeš jednog federalnog sudiju, on blokira Bidenov zakon. I sve dok Vrhovni sud ne razreši, zakon je blokiran. Mislim, on ima dosta čudan sistem, nama nerazumljiv. Znaš, mislim, ne može kod nas opštinski sudija da blokira vladu. Kod njih može. Znaš, može. Ako je federalni sudija, može. Znaš. Tako da je kod njih sad ozbiljan cirkus. Znači, ozbiljan je cirkus. Ova se agenda raspala potpuno. Znači, potpuno se raspala. Majmunske boginje su tužno završile, znaš, ovoga, pre nego što su počele. Znaš, ova priča o kamenjem gripu je stvarno, mislim, to je znak stvarno krajnjeg očaja. Ja ne želim vas da dovodim u situaciju da komentarišete pa, svoje kolege, ali ja uvek mogu da kažem... Evo, kaže profesor Radovanović, da taj kamenji, takozvani grip, kamenji grip se zove MERS. To je bila ona pandemija jedna izmišljena 2012. godine i taj virus je u pesku dremao 10 godina i sad se probudio u Kataru iz peska, izašao i ovi su počeli da se razboljevaju i ovi donose i on kaže svaki treći umre. Znači u tom trenutku kad je bila ta epidemija koja je trajala jako kratko, 800 navodno bilo obolelih, mislim, Bog te pita šta je bilo, mislim, to stvarno niko živi ne zna šta se tu stvarno događalo, ništa naročito, pretpostavljamo, bila je drama kao i uvek, smrtnost je bila 4,3%, zvanično. Mislim, ona je uvek niža nego što to oni zvanično saopšte. Odakle sad ta jedna trećina, kamilji grip, mislim. Znači, bre, ružno, mislim, da li me razumeš. Znači, mi znamo, mislim, on je čovjek i rekao da je osiromašen neuron nešto najbolje što može ti se desiti, to treba jesti svaki dan zato što to jača organizam, znaš, mislim. Ja kažem, stvarno bi ga pozvao, mislim, da pojede, da ja ću mu nabaviti malo, razumeš. Završit ćemo nešto, završit ćemo da vidimo, nešto. Razumeš. Mislim, to je toliko besmisleno zato što su oni izgubili kredibilitet, potpuno izgubili kredibilitet. Pa mislim, oni čitaju one komentare posle ispod. Ja čitam komentare. Ja čitam isto komentare. Pa pazi to. Je strašno. Strašno. Ja sam danas čitao raskrinkavanje. Moji prijatelji iz raskrinkavanja, znači to je, oni mene stvarno, oni mene zovu Nestorović. Nisam ni doktor, ni profesor, ništa, ja sam Nestorović. Ja, koji su to sam što ne kažu idiot, razumeš, mislim. Koji su to I oni su raskrinkavanje ušlo u međunarodnu mrežu tih onih fact checkera, znaš. Da. I ja sam, mislim, to smešna vest, naravno. Oni su od početka deo te organizacije, zato što je plaćao Bill Gates ovde u Srbiji. Tako je, oni krik, ovi, oni, svi. Bill Gates je plaćao. Mislim, ja to kad, zato kad sam ja rekao onoj emisiji, Bill Gates je, kad se pomene Bill Gates, oni dobiju napad bola, razumeš, jeste, zato što ide finansiranje preko Billa Gatesa, nešto ide preko Soroša, ali najviše preko Billa. I, znaš, oni kažu to kao tu vest i ja sad čitam komentare. I vesti su, crkli da Bog da, američki izdajnici, mislim, ovoga, treba pobiti sve, zapaliti, razumiješ. I ti to pročitaš, ti si neki kao novinar, takozvani, je li tako? Da. I ti to pročitaš, te komentare. Imaš, danas je bilo, do momenta kad sam ja došao kod tebe, 140 nešto komentara, samo jedan je bio čestitam, to je vjerojatno član redakcije njima čestito. Keva. I sad ti ono pročitaš i ti nastavljaš tu istu priču. Ne znam da li me razumeš. Znači, to je potpuno suludo. To je kao kad bi ja šutirao ovaj zid, razumeš, mislim, neprekidno loptu, mislim, nadajući se da ću fudbalom da probijem zid. I vidim da ne mogu, razumeš, za 10 godina, ali nastavit ću dalje, pa za 150 godina ću uspeti. Oni imaju, znaš, ali to je razumljivo, zato što oni rade po scenariju, znaš, oni dobiju scenario
dobiju šta će da rade i oni ne mogu da odstupaju, znaš, u stvari samo izvršenje, naređenje i izvršenje, ali tako se kaže. Znaš, nema šta. Oni nemaju nikakvu fleksibilnost, on nema mogućnost da promeni svoju retoriku, znaš, mislim. Tako da, oni teraju tu istu priču. Ja sam onda rekao javno, ono, kad su oni, mislim, rekao, kako se usuđuje Blic da objavi članak o meni? Pa oni prvo moraju da se samoubiju. Za sve što su lagali, razumeš, ove dve godine, prvo da izađu, razumeš, da ošišaju, ono, da se ošišaju do glave, razumeš, ono, do buku bele, ono, kao Kini, one odore, razumeš ovoga, i da je narod prvo ispljuska nečim, razumeš ovoga, pa onda da nastave dalje. S kojim bre moralnim pravom ti neko prozivaš, razumeš, kao antivakseri ovamo nam, pa vi ste bre ovde čudo napravili, lagali ste ko psi, jel tako? Ali kako, a kako mi njih, jel moguće da ćemo mi, da niko neće odgovarati? Jel moguće to? Pa to zavisi od države, jel tako? 2009. niko nije odgovarao kada je bio svinjski grip, jel tako? Znaš, znači, to da li će odgovarati, to zavisi od volje države, da li će to procesuirati, ja mislim da neće. Zato što naša država je učestvovala u tome. Mislim, nema priče. A oni bi sami sebe u suštini da, pa, to je jasno. Pa, koga bi ti sudio, razumeš? Mislim, koga bi ti sudio, izvini, ministra, mislim, zdravlja, koga, mislim, ministra financija, pa to je maltene cela vlada sadašnja, mislim, pa svi su učestvovali, ili tako? Znaš, znači, pola ministara sadašnje učestvovalo u toj priči, znaš, neće tu biti toga, znaš, ali je postignut obrnuti efekat, znaš. Meni koji to pratim 150 godina, evo ja kažem, stalno pričam to, ja sam pre dva meseca došao ovdje na žena, neka sjajna jedna žena, farmaceut iz Loznice, mi poslala tu knjigu koju ja znam. To je bestseller, zove se Virus Manija, to je napisala jedna grupa nemačkih novinara i lekara iz Amerike i Australije, o svim prevarama svetske zdravstvene, od AIDS-a pa nadalje. I ovo je sve isto, zato sam ja stalno govorio o AIDS, zato što sve su to probali tamo. I tad je bio neki test, razumeš, koji nije se znalo čemu služi i šta je, je li tako? I tamo je bila neka terapija, budi bog s nama, od koje su bogami ljudi umirali, je li tako? I tad je bila medijska histerija. I tata je Fauci govorio da ne budete u istoj prostoriji, kaže, sa osobom obolelom od AIDS-a ćemo zaraziti. Tako je. Ta isti Fauci, da. Isti Fauci, pa isti čovek, razumeš ovoga. Zato je ta priča, meni nije bila iznenađenja, ali većini ljudi jeste. Ljudi to nisu pratili i imaju taj efekt. Kad meni kažu na početku svi, ali sad čekaj, svi učestvuju. Kažem, ne razumem. To što svi učestvuju ne znači da su pravu. To samo znači da je neko naredio da učestvuje, jel tako? Prema tome, istina ne može glasanjem da se, znaš, to nije demokratski proces. Šta je istina, dignemo ruke, razumeš, pa ako nas ima više, mi smo sad govorimo istinu. Istina je samo jedna. I vidiš, ona uvek na kraju izađe, znaš. I meni je to interesantno zato što ovo im je, ljudi su sve zaboravili, znaš, ali se sećaš bolesti rudi krava? Se neko seća bolesti rudi krava? Pa to postoji više. A AIDS, jel postoji AIDS? Pa postoji, kažu da postoji AIDS. Pa kako sad nije opasno više, mislim, kako sad... Pa kažu, nauka napredovala. Kaže nauka. A i dalje nema terapije i vakcina, pa jel tako? Pa to je interesantna priča, znaš, ovde je priča o nezapaženo prošlo, to je nekako po prirodi stvari, pošto ja govorim nemački, tamo sam živao jedno kratko vreme, pa je bilo taj proces, taj Lanka se zove, to je jedan virusolog nemački koji je tužio Robert Koch institut njihov, ovaj, koji je glavni kao za te epidemije virusologiju, i oni nisu mogli tokom 4 godine suđenja da dokažu da postoji virus morbila ovih malih boginja, uopšte. I na kraju na suđenju njihov glavni direktor rekao da jeste, on im je dokazao, su oni slikali nešto budi bok s nama pod elektronskim mikroskopom, što uopšte nije virus, on je rekao jeste, mi nemamo sliku virusa, znamo da postoji. I dobio čovjek 100.000 evra odštete, je dobio od Robert Koch instituta zbog klevete, jer su oni rekli da je on šalabajzer, on je inače ozbiljan čovjek, znaš. Prema tome, ništa to nije novo. Sve je ovo već viđeno, samo na ovoj skali masovnoj, ovoliko i eksperiment nikad nije sproveden. Znači, pazi, ovo nikad niko nije zaključio čovečanstvo. U istoriji, koliko ja znam. Znaš. Znači, ovo je bio stvarno mega eksperiment. I meni je to na početku... Kaže meni moja žena, šta misli ti o ovom? Ja kažem, ja sam šokiran. A ona kaže, od virusa, ma kakav bre virus, baš me briga za virus, virus je budalaština, mislim, ali 190 zemalja se zatvorilo, znajući da je to budalaština, ne znam, razumeš. Od početka su svi znali da je to budalaština, to ne služi ničemu. Šta je bio cilj? Još uvek ne znamo šta je bio cilj. Mislim, je li tako? Dobro, možemo da pretpostavimo, da kažemo da je bila s jedne strane da u početku kontrola, a onda na kraju je bilo nešto... A ono što ja znam, čisto onako, šetajući se, što kažem, muvajući se, jeste da se 5G montira u cijeloj Evropi za vreme tih policijskih časova neverovatnom količinom. Znači, 5G predajnici su se pravili na svakom ćošku. Znaš, mislim, meni se desilo u toku ovoga, dok sam bio u kriznom štabu, policijski čas, ja sam se nešto mutao po gradu,
i nešto sam išao i neki monteri, 6 uveče, ja priđem, momci šta radite, oni Španci. Opa. Španci. Ola. Ola. Nestoro. Nestore. Znaš, tako da, bio sam u Bosni, recimo, prošle godine, selo pored Foče, 5G predajnik u selu pored Foče. Mislim, stvarno njima treba brzi internet, oni ni struju nemaju, razumeš, oni još ne znaju da ljudi nisu sleteli na mesec. Mislim da je ovaj Stelnik Rubik izašli su vidio se snimci, da. Pa dobro, to smo znali, mislim, to je bilo od samog početka bilo jasno da je to lažirano, znaš, mislim, smešno, znaš. On sleće, izlazi i snika ga neko na površini meseca. I slika kako odlazi sa površine. Ali pazi, koliko je to neverovatno glupa prevara koji su svi učestvovali. Pazi, oni sleću na mesec. On izlazi i sa spoljne strane ga neko slika kako silazi. Ne. Na mesecu ga neko čeka. Čekali ga fotoreporteri. Predsednik Amerike u realnom vremenu razgovara sa njim telefonom. Pazi, u realnom vremenu, 9 minuta putuje, ali tako, signal, mislim, do meseca i nazad. 4,5 i 4,5 minuta. On u realnom vremenu razgovara s njim. I to nikom nije čudno. Znaš, i ovaj kaže, ovo je mali korak za, ono, ne znam, za mene, veliki za čovečanstvo, ovaj kaže, čestitam, razumeš, mislim. I to gleda 2 milijarde ljudi kao ovce, gledaju i kažu, wow. A danas ne mogu da odlete, pazi, ne mogu do svemirske stanice, nemaju ove svemirski brod, Amerikanci da odlete, znači koliko mu to dođe, 50 godina kasnije, oni ne mogu da odlete 300 km ovu nisku orbitu, takozvanu. A tad su mogli do meseca i da se vrate nazad. Mislim, onda su posle nosili, sećaš se, one rovere, pa su nosili opremu, samo što nisu teniski teren poneli, razumeš, na sklapanje i bazen. I to je sve za Vitlancija, znaš, mislim. Ja sam čitao knjigu tog tipa koji je konstruisao kamere za, kao Moon Landing, Hazelblatone kamere, neki tip, koji je rekao je, on je analizirao te snimke, rekao, sve je pravljeno u studiju, kaže, mislim, ne postoji. Onda su računali veličinu, znaš, ono, zemlja se vidi plava, onako, pozadi, znaš, ono. Oni rekao, mislim, onda su izračunali da ne može da bude tolika, razumeš, mislim, znači, sve je fake, ali ja ono što priznajem Amerikancima, oni polaze od jedne osnovne pretpostavke da većina ljudi nema vremena da se informiše i da ih ne interesuje. I u stvari, u suštini, ako prođe, prođe. To je stvarno APP. Ako prođe, prođe. Oni lansiraju priču, priča prođe, ljudi neki zapamte, neki ne zapamte, demanti, ko čita demantije. Mislim, ko čita demantije. Znaš, ono, kaže, vest je prospeš Jack Perry-a sa Empire State Buildinga, demantije pokupi perca. Znaš, izađe vest, mislim, kad izađe vest, mislim, ljudi su to pročitali. Gde si pročitali? Nemam pojma, razumeš, ono. Bilo u novinama, znaš, neki Amerikanci su to pronašli, oni su sve pronašli na svetu, ali tako? Jer ima nešto da oni nisu pronašli? Nema, ne postoji. Sve. To je moć Hollywooda, to je moć tih medija, znaš, i ona je sad ozbiljno narušena. Znaš, ozbiljno naučna kredibilitet. Pa pazi, sve ove levičarske novine u Americi su u zadesu. Pa popucali gre svi. U zadesu, otpuštaju. Da. Otpuštaju ljude, masovno otpuštaju ljude. CNN, s jedne strane, hapse one urednike, pedofile, s druge strane. CNN 80% im pala gledanost. Pala gledanost, ali pokrenuli streaming platformu, pukli, samo Fox ovo. 2 dana su opstali. E da. Cela samo, 2 dana. Da, Fox gura, ustakira i ostale. Pa Fox je imao one svoje neke trenutke kad su ono napustili Trumpa, zašto, kako, mislim, znaš, ovoga, to ćemo verovatno saznati. Ako se radi Trump, neće taj da zaboravi. Neće. Ne zaboravlja. Ali Tucker Carlson, to što priča, je stvarno neverovatno, mislim, znaš, čovjek stvarno priča onako kako jeste, znaš, i neverovatne stvari priča. Ja mislim, meni je bizarno ovde u Srbiji, znaš, imaš ozbiljne novinare, analitičare koji ne znaju ko je Tucker Carlson. Znači, to je najpopularniji voditelj trenutno u Americi. Znači, mislim, čovek koga gleda cijela Amerika, mislim, uveč, ali tako? Da, i puštam ga i... Ja sam rekao jednome u nekoj emisiji, on kao, kako? Ja kažem, trakeri. A, trakeri, da, trakeri. Trakeri. Strašno. Fonda. E, ali, reci mi, molim te, pošto su, ajde kažemo, spomenuli si to mesec i onda mi pada na pamet koliko smo mi od tog meseca prošli histeričnih, s jedne strane, s druge strane, propagandnih, da kažemo, projekata. Ja mogu da se setim prvog svog u kojem sam ja učestvovao sa koliko 11-12 godina, to je bilo pomračenje sunca, gde su rekli da ćemo da oslepimo ako gledamo u sunce, pa nam prodavali one naočari. One delili novine, pa kao staklo, glede, spustili keva roletne, ćale, spustio roletne, stavili ćeba, znaš, ono, diktung namestili, razumiješ, mislim, zar to nije bilo, pre toga je bila Kassandra,
Razumiš, i tu su se ljudi napadili. Ti se ne sjećaš, ti si mnogo mlađi, ti se ne sjećaš kad je Baba Vanga rekla da će katastrofalna zemljotres da pogodi Beograd, da će svi da izginu. Mislim, kad je iz Beograda pobeglo, imao tad milion stanovnika, 1.100.000 pobeglo. Bio prazan grad potpuno, razumeš ovoga. Znaš, ja to stalno pričam, ta ekipa koja je do sad vladala ili ne znam šta je radila, mislim, svetom, oni su prilično bili ozbiljni jedan period vremena. Angažovali su ozbiljne ljude, znaš, razradili ozbiljne tehnike manipulacije ljudima, podsvešću i tako dalje. I oni su davno još ustanovili 20. godina, recimo ovo što je osnovao svetsko zdravstvo. On je bio psihijatar kanadski, koji je potekao iz tog Tavistock instituta, ali tako, koji je, se zove Institute for Human Relations, vrlo neutralan naziv. Ali tako, oni imaju 60 milijardi dolara budžet godišnje. Znači, više nego što Srbija ima bruto nacionalni proizvod, ali tako, koliko god je naš, ne znam koliko, 50 nešto milijardi, valjda. Mislim, bar zvanično je toliko, mislim da je manje, ali dobro. Već. Sve jedno imamo. A dobro, mi smo tigar, sve jedno, ajde. više tigrića. Ovaj, ako računamo Republiku Srpsku, Crnu Goru, mi smo tigar i dva tigrića, ali tako. Šta ti bre? Ovaj, i to je ta naš priča, oni su u stvari otkrili da kažu strah od smrti je u stvari najbolji strah. A onda su otkrili viruse. Virusi su fenomenalni. To ima u toj knjizi baš vrlo detaljno opisano. Kako? Zato što je virus nevidljiv, znaš. I onda stvaraš socijalni inženjering. Se sećaš, jedan naš član kriznog štaba kaže, svako vam je potencijalni neprijatelj. Da. Svako možda vas zarazi. Znaš. I onda dolazi ono socijalno distanciranje i tako dalje, i tako dalje. Znači, to je dobar fazon, zato što ovo, ja se sećam bombardovanja, prvi par dana svi su bili nešto u zade, su poginuće, posle toga više ništa, mislim, sećaš se, ništa, sve je funkcionisalo. Išlo dobro na trgove, mostove. Ma da, znaš, ono, vidiš, mislim, nije to baš tako, znaš, ono, strašno. I ovoga, a ovo je, znaš, na početku, pazi, nevidljivi virus, pa onda one priče. Pa slike iz Kine. Oni padaju mrtvi. Padaju, Italija, svim pomršili, poprvo pomrli. Jeste, posle. I šaljete u shopping. Meni dođe, posle 6 mjeseci, to je humoristička serija, dolazi tip i kaže, na pregled dolazi s detetom, kaže on meni, ja, brotore, mislim da ovo prevara, kaže on meni, sa ovim COVID-om. Ja kažem, što misliš? Pa kaže, bre, kod mene u gradu niko, bre, nije umro. Kaže, mi ne znamo nikog da je umro. Pa odakle si ti, kaže, iz Bergama. Ja kažem, kako, bre, u Bergamo samo padaju mrtve po ulicama. Kaže, ja, mi ne znamo, to je neki nov deo gde su one velike zgrade, one, ovoga, kaže, ne znamo, niko se razboleo. Znaš, propaganda je moćna stvar. I meni je bilo interesantno, kod mene su dolazili prosti ljudi sa sela, zemljoradnici, koji nisu znali da je epidemija. Mislim, oru kopaju, šta će ljudi, razumeš, ovoga, ne gledaju televiziju. I onda oni dođu šokirani u Beograd, razumeš, ovo, misli, ovde svi zamumuljeni, zakukuljeni, razumeš, onoga. Meni kaže jedan čovjek, doktore, šta se ovo događa, razumeš, pa kažem, epidemija, on kaže, čega? Stvarno. Znaš, zato što je, sve zavisi od medija. Znaš, kako ćeš ti to pročitati? Kako ćeš ti interpretirati vest, je li tako? Znači, ti kažeš, danas je umrlo, ne znam, od COVID-a, recimo, 20 ljudi. Ljudi kao, wow! A kad bi stavio vest, danas je od raka umrlo 70 ljudi, i tako je svaki dan, nekako to onda ne deluje ozbiljno, da? To je ta priča, znaš, i oni su to ozbiljno razradili, nisu to šalabajzeri bili. Ono što je, što se desilo, njima se desilo ono što se svima desi, znaš. A to je izrušenje iznutra. To više nisu te imperije, znaš, nisu to te države koje su bile moćne 50-ih, 40-ih godina, znaš, oni, njih je ubila korupcija, kao i svaku takvu državu koja se bazira samo na novcu. Znaš, ja to stalno pričam, ja sam tu knjigu čitao 2 puta, sad spremam se 3. put da je pročitam, to je 26. godina, 1926. objavljena Oswald Sprenger, Propast Zapada. Nema šta da dodaš, ono kad čitaš, to je to sad. Sve čovjek opisao, sve. A zadnji deo je uspon Rusije. Jer on kaže, to je mentalitetski problem. Znaš, to je mentalitetski problem. Što kaže Dostojevski, kad su stavili čoveka ispred Boga, tad su tog momenta su pukli. Zato što su stavili čoveka, njegove neposredne potrebe, lovu, seks, na prvo mesto, i to je to, i sve se raspalo. Znaš, ti kad gledaš, ne znam koliko si gledao, meni je ovo vrh bio, u Poljskoj su proglasili mobilizaciju, kao 200.000 ljudi. Amerikanci sad, pošto je već pukla Ukrajina, oni sad pokušavaju Poljake da mobilišu, da ginu, da makar uzmu ovu zapadnu Ukrajinu, daj šta daš, razumeš ovoga, i od 200.000 mobilisani 100.000 pobegli u Nemačku prvi dan. Znaš, pa neće bre da ginu, zašto da ginu? Da ide da oslobađa Lavov, izvini mi. U Lavovu su Ukrajinci ubili u toku Drugog svjetskog rata više desetina hiljada Poljaka. Poljaka, da.
Mislim da što potpuno, kao oni su prijatelji, saveznici, oni su vrlo neprijatelji, mogu očima da se vide, mislim, znaš ovoga. To što svi mrze Ruse, to je drugi deo priče. Ali to nije to, prijatelj mog neprijatelja je moj neprijatelj, ne znam, neprijatelj mog neprijatelja je moj prijatelj. Nije. Mislim, oni nisu bre, mislim, to nije uopšte ta priča, znaš ovoga. Tako da, ta se naracija raspala njihova zato što su oni, vidiš onaj, moj omiljeni, to isto jedan iz tog lika prevaranata, to je onaj Ferguson koji je dao onaj kao onu projekciju da će umreti na koliko miliona. Pa dobro, on je radio u fondaciji Bill i Melinda Gates, mislim, šta će ti više, sve jasno, razumeš ovoga. I onda je on ono zagovarao strogi lockdown, ne sme se mrdnuti, su govorili da išao ko švalerke u toku lockdowna, razumeš, mislim, išao se vidi sa švalerkom i diskreditovali ga skroz. E, to je ta priča, znaš. Oni su pali na onome, kao mene podsjeća kad je propao komunizam u Jugoslaviji. Kad su oni bili tvrdi komunisti, onda su otkrili da vile na Dedinju uopšte nisu loša stvar. I skupa putovanja i nakit uopšte nije loša stvar. Mislim, znaš, jeste da se ne uklapa baš mnogo u komunističku ideologiju, ali to samo mi malo, a narod, mislim, ne, je li tako? I onda je naravno pukla priča. I to isto se dešava sad njima. Oni su pukli moralno, zato što, pazi, stepen korupcije, meni ovaj FTX, ovo mi je kao humoristička serija. Ja čitam, jesi vidio zašto se predao Americi? Ma, video sam. Njega su uhapsili na Bahamima, on rekao neće da ga izruče Amerike, neće dozvoliti. I peti dan je rekao, ovde ima pacova u ćeliji, kaže, ne hrane nema, kaže, umreću ovde, kaže, bolje zatvor u Americi, pa što bude, razumeš, mislim. Čovjek je proneverio po nekim procenama 30 milijardi dolara. I sve su te pare uplaćene u političke svrhe demokratskoj stranci i lično ljudima iz demokratske stranke, a pare su išle za Ukrajinu. Ma kako Ukrajinu? Pa bre, mi smo to videli. Ja sam počeo da idem u Bosnu neke 90 neke godine da radim i meni je pričao čovjek koji je, mislim, Nemac bio, u nekom ovoga, on je rekao, ovo je najveća mašina za veš u Evropi trenutno. Oni su oprali preko Bosne kao tih humanitarnih pomoći i tako dalje, znaš, uplaćivali su tamo. Da, ode pa se vrati, ili čak i ne ode, nego prođe kroz mikser, Bitcoin ili bilo koji coin. Tad nije bilo toga, nego razumeš, oni kao rade neki projekat, tamo pa isplate ove svoje preko projekta, pa ovamo, po namo, pa oni angažuju podizvođača neku firmu, pa se vrate pare nazad. Ma meni najče kako su prezime smislili za to, like Bankman. Znaš, Sam Bankman Fried. Bankman, kao daš, lova, on je Bankman. Da li mu ime, da li mu prezime, da li mu ulogu, da li mu da... 30 godina klinac. Prođe kroz ulogu ovu i to je njegov ulog. To je druga bila berza kriptovaluta posle Bitcoina na svetu, po veličini. Možda zamisliš? Znači, a prevara, Poncijeva šema, klasična Poncijeva šema. Znaš, mislim, meni je to sve sa tim kriptovalutama, ja sam sa 1000 ljudi pričao, ja to i dalje moj mozak ne može da shvati. Prvo, niko ne zna ko je osnivač Bitcoina. Kao neki Japanac misteriozni, ne zna se kako se zove. Znaš, to kao iz onih filmova. Znaš, oni, pa se samo vidi lik, ono, mračno, znaš, silueta se samo vidi neki glas onaj. Znaš, kao Darth Vader, ono, znaš, što kao govori. Kako, mislim, postoji, razumeš, valuta, pazi, osnivač se ne zna. Kao on je tajna, razumeš, ne razumem. I ti meljaš to kući na svom računaru ili u gridu i ne znaš šta tačno proizvodiš time što oni koriste. Niko ne zna. Tvoj. Meni je najinteresantnije, to sam pričao s kompjuterašima, oni su pokušali mi objasniti, ja dalje ne mogu da shvatim, moj mozak je premali za tako nešto. Znači, pazi, cela poenta je u grafičkoj kartici. Ali grafička kartica obrađuje grafiku. Mislim, to valjda tako treba da bude. Znači, ima numerički procesor, takozvani ovaj glavni procesor, obrađuje podatke, razumeš? Kakve grafičke kartice? Mislim, šta melju te grafičke kartice kao neke podatke? Kao nema dovoljno kompjutera na svetu, mislim da obrade te podatke, nego mora da tvoj kompjuter lični, znaš. Jer ljudi ne razumiju da u stvari oni daju svoj kompjuter lični. I svoju privatnost i sve ostalo. Znaš, onda ta količina struje koja se troši, mislim, to neke nenormalne svote, razumeš, to su neki hladnjaci, mislim, neka čudesa raznorazna. Teško je proniknuti šta je stvarno iza toga. Ali sa druge strane imamo i činjenice da neki od tih coinova njima stvarno ne može da se uđe u trag i, da kažemo, predstavljaju tu neku alternativu za trgovinu, koriste to i kriminalci, ali koriste se to i u legalne. Pa vidi, kad je počela invazija na Ukrajinu, Bitcoin je pao 60%. Da. Je li to dosta govori o tome, šta se tu događa, je li tako? Da. Znači, tu je išla neka crna trgovina. Meni je ovo sa ovim, da se vratim na ove takozvane ove rudare, znaš, ove mining, prva misao mi je bila da je to onaj Project Blue Beam, znaš, ono hologramske projekcije vanzemaljaca koje sleću. Za to treba puno procesorske snage grafičke, da generišeš imidže, znaš. A za to treba i 5G.
Zato što 5G jedino može, znaš one slike, oni zmajeva. Dobro, tako, ne, da. Pa može tu, tu ima i koncertima, izlaze hologrami. Jeste, ali za negro, recimo, pošto je bilo to, ja ne znam sad šta se tu događa, to je bilo za prošlu godinu najavljeno da će vanzemaljci da napadnu zemlju, jer kaže, nije nas virus ujedinio, ali ako vanzemaljci napadnu zemlju, ti hologramski neki lažni vanzemaljci, ljudi će se ujediniti u borbi protiv. To je bilo zvaničan plan, mislim, znaš, Blubi im se zvao. A tako? Ne, ne, slušao sam ja o tome, ali ja ne isključujem postojanje realnih, da kažemo, bića van našeg sunčevog sistema, mislim, previše bi možda... To i na zemlji. Pa, ja nisam, mislim, znaš, kako bi ti rekao... Nisam sebičan. Danas je toliko. Jako teško, kako bi rekao, to što vidiš, da li je to stvarno. Mislim, znaš, mislim, jednostavno toliko je uznapredovala ta tehnologija laži, mislim, da može da vidiš šta ti duša želi, ali kad gledaš, ja to stalno pričam, bio sam lekar, ali tako. Ti kad gledaš genetiku, mnogo je čudno, mislim, te rase na zemlji su mnogo čudna priča. Znaš, mislim, mnogo čudna priča. Znači, mi sad znamo da su postojali patuljci, jel tako? To se zove Homo florensis, to su otkrili 80 cm visoki. Znamo da su postojali džinovi 3 do 5 metara i naloženi su kosturi, jel tako? U ništu su sad, ja vidim da mi neko... Se nešto isto je bilo... Smithsonian je priznao Americi da je 1000 tih kostura uništio da ne bi remetio zvaničnu teoriju evolucije, jel tako? Mislim, jer to se ne uklapa evolucije. Razumno, lobanje su... Lobanje, zube, ruke, Meksika. Imaš one s onim šiljatim glavama, tako, mislim, znaš, koji, Bog te pita šta je ono. Znači, pazi, to su fosili, znači, kako sad to možeš da objasniš, kakve su sad to rase, šta je to, znaš, mislim, onda, ono što je, recimo, meni interesantno, ja imam kučiće, kavkazske ovčare, oni imaju kose oči, pošto dolaze sa Kavkaza, kao ovi stanovnici, mislim, znam, razumeš, kučići i ljudi imaju iste kose oči, mislim, što imaju kose oči, ne razumem, mislim, žmire, mislim, znaš, ima puno toga što je potpuno nejasno. Recimo, genetika uči da smo mi došli iz Afrike, ali tako? Pre 160.000 godina su prvi ljudi došli iz Afrike, pa su se proširili, pa su otišli do Kine. A onda su požuteli, mislim, iskrivile im se oči, razumeš, ovamo, namo, imaju potpuno druge krvne grupe. Kako, bre, mislim, to, mislim, jednostavno, za tako kratko vreme, zašto je 160.000 godina za genetiku, pa to je ovako, trepta i oka. Mislim, pa muve... Po milion generacija mora sačekaš da se pojavi neka mutacija, ako se uopšte pojavi neka mutacija. A takva kompleksna mutacija, promeniš boju kože, visinu, oblik očiju, glave i tako dalje, potpuno nemoguće medicinski. Meni je, toliko sam razočaran u te takozvane naučnike svetske, koji su stvari jedne gnjide za lovu. Mislim, znaš, koliko im plate, razumeš, oni to pišu, znaš, ovoga. Ima nešto poštenih, mislim, oni su uvek gurnuti u stranu, mislim, onoga i oni rade za sebe. I ti vidiš da cela ta teorija evolucije je potpuno besmislica, naravno, cela ta priča o nastanku, a onda su ti ljudi došli iz Afrike, razumeš, i pre 9000 godina odjednom pobelela im koža, pojavile se plave oči i promenili krvne grupe i sad su RH negativni. Za 9000 godina. Aj, molim te da mi vidim neko genetično, mi to objasni kako je to moguće. A tu su relevantni genetski radovi, mislim, nisam ništa izmislio, može lako se proveri. Znači, nešto neštima u celoj priči. Znaš, ja sam, to sam pre nekoliko godina slučajno natrapao, otkopali su neke dinosauruse u Americi, znaš, koji su toliko bili dobro očuvani jer su upali u neki, ne znam, neku smolu su upali, razumeš, i kako nije bilo kiseonika, oni su neverovatno dobro očuvani i pronašli su krvne sudove njihove i crvena krvna zrnca. I znaš, zamisli, oni imaju ista krvna zrnca kao mi, dinosaurusi, pre 56 miliona godina živeli. I mi koji sad živimo. Aj sad. Pa čekaj, šta nam onda to govori? To onda pobija tako... Pa, teorija evolucije dogmu, potpuno, dogmu i, uništava potpuno. A znaš, ali onda oni, meni je interesantna ta nauka, takozvana zapadna. Oni kažu, dobro, puj pike, nemoš to da objasnimo, to ćemo kasnije videti. Kao objasnit ćemo to drugi put. Ali i dalje je priča ista. Ne znam, razumeš. Znaš, meni je pričao neko od ovih fizičara, samo ko se setim, pričali smo za ove, to je bilo pre 4-5 godina, za ove ruske hipersonične avione, ovaj rakete. I kaže, lete 12 maha. Velja Vukašinović, da mi je ovaj priča. Ja kažem, Velja, smanji malo, mislim, ajde 9, mogu da prihvatim, 8, 9, kak i 12, razumiješ. Kaže, on možda leti koliko hoće. Kažem, kako bre, pa se mora sa gori, pazi. Jer mislim, proste principi, teoretski principi, ovo je prosto. Ti je lansiraš u svemir, pustiš od ozgona, pada kao kamen i dostigne 20 nešto maha, razumeš. I to gde udari, razbije sve. Šta je problem, izgori dok dođe. Tako je. Međutim, ovaj ne izgore, ali tako. A on kaže, zato što Rusi ne koriste fiziku ovu zapadnu, nego Teslinu fiziku, potpuno drugu vrstu fizike, gde je to moguće. Zato imaju torpedo koji ide 100 km pod vodom. Jel' tako? Znaš,
Ovo sad pre neki dan vest, pored američke podmornice je proletelo nešto nevjerovatno brzo, razumeš, nisu znali šta je. Možda su vanzemaljci, možda je ruska podmornica ili neka, ali tako. E, i njih strahovito kopka, otkud Rusima ta tehnologija, znaš? Jer to je stvarno bizarno, znaš, Rusima i neku tehnologiju, vidiš, Kinezi ne mogu da dostignu tehnologiju rusku vojnu. I dalje, iako oni masovno prave oružje. Ali nijedan, oni imaju samo tu jednu hipersoničnu raketu 7, valjda maha, koliko beže. Jednostavno, to je neka tehnologija koja je nejasna. I onda je bila priča, kao i uvek, kako se, ja mislim, 2007. srušio leteći tanjir neki u Sibiru i kako su ti vanzemaljci došli, Rusi su im pomogli da spasu posadu, pa su oni dali Rusima tehnologiju. A to je rekao jedan američki general, to je interesantno, posle toga lako je Rusima, oni su dobili od vanzemaljaca tehnologiju, kao. Znaš, da, to sam ispratio. Jesi vidio to, da. Znaš, onda oni su cele te prošle godine lansirali tu priču da će se pojaviti vanzemaljci. Pa pazi, šef izraelske obaveštene službe kaže, sad ove godine moramo da kažemo zvezda vanzemaljci. Pa Medvede dok je bio predsjednik Rusije, sad je vreme za vanzemaljci. Pa Trump kaže, da. Trump je rekao dok je bio predsjednik, sad ćemo deklasifikovati ta dokumenta o vanzemaljci. Da, Pentagon, ovo, ono će da onda Pentagon nešto. Kaže, ovo nisu objekti sa zemlje, ovo nije zemaljska tehnologija. Pa su poslali novi materijal u svemir ka mesecu u slučaju da vanzemaljci nalete. Jeste, ali onda natrčiš, kako ja ono svašta čitam, razumeš, ono heotično, mislim, ponekad, onda natrčiš na ovakve članke koji su bili hit 2014. i više ih nema uopšte i kaže, na 9200 milja, to znači oko 11.000 km, oko Zemlje se nalazi gusta opna od elektrona koja ne dozvoljava ni jednom asteroidu niti bilo čemu da doleti do zemljine površine. Kaže, kao prirodna opna od gustih elektrona koja nas štiti od svemira. Znači, kako odošli u svemir, mislim, Amerikanci. Kroz tu opnu, kroz koju ne može ništa da prođe. To je dva dana bila vest, svi su preneli, treći dan više nema vesti. I više niko ne zna šta se tu dogodilo oko toga, znaš. I sad, uvek je pitanje, jel se to lansira s nekim ciljem, laž, ili je stvarno istina, pa neko izleteo, pa oni ga umeđu vremenu ono, klepnu po mozgu, kako to znaju da rade, tako. Jer dosta ti whistleblowera, takozvanih, boga mi nije među živima, znaš. Ovaj set rič koji je obelodanio Hillary laptop, umre vrlo brzo, ovaj umru, znaš, mislim, i bila je ona serija Misteriozni samoubistava o Kvaku, sećaš se, onaj moj omiljeni Burden, onaj, pa ovaj Williams, ovaj Robin Williams, ovaj glumac, pa svi se kačili o Kvake, zanimljivo, mislim, o Kvake u sobi se bese, znaš, mislim, Srbi se bese, bre, na bandere i na drveće, mislim. Pa mislim, kako na Kvaku, razumiješ, ja kad bi se okačio na Kvaku, ja bi sedeo, razumiješ, ne mogu se obesim, znaš. Pa je lepšten od Kvaku. I on ne znam za njega, on je u radijator se nešto obesio, znaš, ovaj, mnogo se bese, znaš, nešto mnogo vole da se bese, ovaj, i to je interesantno njegovo, znaš, ono, pokvarile se kamere dva minuta ranije i proradile dva minuta kasnije, znaš, a stražari otišli da jedu, mislim. To je, how convenient. To su komedije. Ovaj... Pazi, to je kao ozbiljna država. Da. Maximum security prison. Da. Zatvor koji niko ne može da pobegne, znaš, ovamo nama, pazi, on se kao obesi sam. Neko uđe u zaključenu ćeliju, prođe pored svih sigurnosnih kamera, sistema obezbeđenja, mislim to. Mislim da su mu tog dana radili evaluaciju da li je sklon samoubistvu, dan pre toga i kao sve cool, znaš, sve normalno. Znači, pazi, ja da sam recimo istražitelj, meni bi trebalo 7 sekundi da otkrijem koga je ubio, mislim. Znaš, mislim, to je prosto. Koji bio na tom spratu dežuran, uhapsiš ga i prebiješ ga, on prizna, mislim. Tako. Zato što koliko je mogo, samo neko da osoblja, pa nisu mogli šta, ovi su zatvorenici, izašli iz ćelije, obio svoju ćeliju, izašao, deaktivirao sisteme, ušao u njegovu ćeliju, ubio i vratio se nazad u ćeliju i sve zaključio. I još jedna interesantna činjenica da je onaj koji je boravio sa njim u ćeliji, dan pre toga premešten u drugu ćeliju. Da on bude sam. Ma de, mislim, znaš, ali to je tako Kasandra da je to ali da je to ne može da se zaustavi, znaš, proces, zato što oni gube kontrolu nad svim, znaš, ovoga. Jesi video ovu vest prekjuče ova što je kao žrtva Epsteinova, ona je predala video traku koji će obelodaniti da su svi mogući ovi pedofili sveta, znaš. A priča je pukla, znaš. Njihova globalna priča je pukla. Oni su zato prešli sad na ovaj takozvani viši nivo, kao u igrici. Viši nivo je otvorena represija i pretnje. Znaš, znači, ta meka moć, to ispiranje mozga, to je puklo. Puklo, aha. Čak i na zapadu je puklo. Znaš, kod većine je puklo. I oni sad moraju, zato moraju da pređu na viši nivo. Viši nivo je maltretiranje.
znaš, da te uplašimo, mislim, da ti uzmemo pare, da te maltretiramo. Da li nije ni cenzura nije upalila? Ni cenzura nije upalila. Ništa, i onda, što kažete vi, to znači sad ide kanadski sistem, da, ono, blokiram ti lovu i to je to, ali na svu sreću mi ne koristimo nešto mnogo taj... Pa ko, taj znaš, sistem plaćanja. Da, mislim, pa ne. Vidi, ja sam se zezao u nekoj emisiji, pa sam rekao, zamisli digitalni novac, odeš na svadbu, peva pevaljka, dobra riba, i ti hoćeš da li daš pare, razumeš, nema para, digitalni je pare, ti kažeš, sestro, izvadi iz grudi ovaj, a čitač kartica da ti prebacim 10 digitalni dinara ili evra, znaš, i ti provučeš karticu, ona ti da onaj. Ili odeš na svadbu, ono, u kovertu daš on prazna kao je, kao, znaš, evo. Ne, unutra kartica namenska. Kartica, ne, imaš čip i onda čipom dodirneš ga, znaš, evo, prebacio sam ti, znaš. A to su gluposti koje kod nas, mislim da neće, neće ni na zapadu, šta ti je, ma neće ni na zapadu. Znaš, ja, najpametnije što sam pročitao, to sam pročitao na samom početku korone, neki tip je napisao, rekao baš za veliki reset. On je rekao, preveliki je, mora propasti. Znaš, svaka istorija uči da svaka imperija koja je probala se reformiše, propala. Kad je Turska, jel tako, reforma, ona je propala kao imperija. Kad je Engleska probala se reformiše kao imperija, ona je propala. Zato što ne može da se reformiše iznutra. Mislim, nemoguće je, znaš, onoga. Zato što imaš tu klasu koja vlada, koja ne želi da se stvari promene. Imaš ove dole koji bi mali oni da sede gore. Mislim, imaš ovaj običan narod koji je nezadovoljan. Imaš spoljne neprijatelje. I ti sad treba da uradiš te reforme iznutra da to sve funkcioniše. To je potpuno nemoguće. Pa to, mislim, to svako može da ti kaže, razumeš. Kad je počeo ovaj perestrojku, kako se završila perestrojka? Katastrofom, je znako. Ona šok terapija Jeffreya Sachsa, katastrofa. Prema tome, tako veliki plan kad ti pokreneš, pa te bre, šta ti, pa to ne može, znaš, prvo, mene ubeđivo jedan tip, kaže, oni će dovedu novu svetsku vladu, kao veliko. Ja kažem, super. Kažem, kako super, pa ti si protiv. Pa super, što pre uvedu bolje. Kažem, ne razumim. Pa pazi, zamisli svetska vlada i sad oni si, hoće budu broj jedan. U toj svetskoj vladi, pa niko neće bude one što donosi vodu. Oni će prvo se pobiju između sebe. Onda, pazi, ima tu i nacije. Mislim, pa Kinez bi teo, kaže, mi smo najveći, ja ću, budem predsjednik svetske vlade. Ovo kaže, Amerikanci, ne, ja ću. Mislim, to je potpuno nemoguće. Mislim, jasno je da je nemoguće. Od početka, od kada je krenula histerija te sa COVID-om, prostom logikom čovjek je morao da se, da razmisli, da kaže, slušaj, znaš, oni će to da guraju, ali sve do jedne granice, dok ne, ovi ne pogleda drugo i kaže, ovi zaradio više od mene. I tu staje. A pogotovo u svetu medicine, vi to znate mnogo bolje od mene, koliko su medicinari sujetni. Toliko je sujetna i farmakomafija, toliko je... Znaš kako mi je rekao, to sam zapamtio pre 20 godina in influencer, kad nešto dovodio sina, rekao im, ja sam mislio smo mi režiseri, glumci, sujetni, vi ste care. Da, to je strašno. Doktori su strašno sujetni. Znaš, kod doktora postoji jedan problem, ozbiljan problem postoji. Ti izlaziš, recimo, bolesnom čovjeku, saopštavaš dijagnozu. Pazi, njemu zavisi da li će živi ili da umre od te tvoje dijagnoze. I to ti daje osjećaj prednosti nad njim. I je lepo to reći, ali ti jesi u tom trenutku, on je potpuni rob tvoj. Znači, šta mu ti kažeš, on je tvoj. Je li tako? I to mnogim lekarima daje taj osjećaj božanstva, znaš. I onda se oni zanesu. A istripuju se. Sljedeća stvar je, utripuju se, oni počnu da odlučuju umjesto pacijenta. Znaš, ja sam to stalno govorio. Tvoje da mu saopštiš opcije, a on će da odabere šta njemu, što bi rekli, odgovara. Znači, ne možeš ti njemu da nateraš, mislim. Moje kolege ljute se, neće se operiš. Neće se operiš. To je njegova odluka. Pa kaže, umreće. Ima neki razlog zašto on neće. Ne znam, razumeš. Da. Ne možeš ti ne znaš ništa o njemu. Znaš ko šta zarađuje, gde živi, kako radi, kakve su mu porodice. Ne znaš ništa. Pa s kojim pravom ti odlučuješ umjesto njega? E, to je ovo što se sad dogodilo. Medicinska diktatura kao politička diktatura. Jer ti si kroz medicinske mere, kao Kobajagi borbe protiv virusa, u stvari uveo diktaturu. Je li tako? Klasičnu diktaturu. Oni izađu da protestuju protiv COVID, nera, oni polivaju ladnom vodom na -3, tuku ih pendrecima, gaze i konjima, razumeš, da im sačuvaju zdravlje. Je li tako? To je sve da im sačuvaju zdravlje. I kad onaj pogine, onaj ono što su ubili onog demonstranta, razbili mu glavu, policija da beše u Australiji, mislim, da beše, on je, mislim, žrtva COVID-a, mislim, zato što šta je demonstrirao protiv COVID-a. Znači, blesavo, potpuno blesava priča. A koliko ljudi nisu bili svesni i koliko su poverenje imali u medicinsku struku i medicinske radnike? Mislim, tu su ljudi koji nemaju veze sa virusom, radili u tim zonama. To su anestezijolozi koje nemamo, radili za respiratorima. I onda ljudi koji imaju poverenja u njih, šta se desi da dođe neko i da mu kaže, slušaj, ti ideš na respirator
i da on pristane, jer meni je to jedna, mislim, respirator je karta za smrt. U najvećem broju slučajeva. Znači, preko 90%. To je američka statistika, 94%. Da, znači mi imamo ljude, medicinske radnike koji su stavljali ljude na respirator, a sa druge strane imamo ljude koji su bili za respirator, ali koji su dobili informaciju i rečeno im je, slušaj, ajde pozovi ovaj broj, doći će ti kući da ti daju infuziju, bacit će ti šta treba da ti ubace, i ti ljudi nisu završili na respiratoru, a da su bili su pred groblje su bili da Mario, zamisli ovakvu vest iz dnevnih novina bila. Kako je čovjek koga je bio u bolnici Leskovačkoj pobegao, nije trebao da bude na respirator, pobegao kući. Pazi, svako ko je studirao medicinu, a čak i ako imaš i neki zdrav razum, mislim, kako može pobegne neko ko je za respirator, mislim, pa taj diše na škrge, on ne može da ustane iz kreveta. Pazi, pobegao iz bolnice, mislim, od respiratora. Prvo, ja se divim tim ljudima, znaš, to su klinci bili uglavnom, ja znam neke od njih. Znači, ja sam ceo život bio profesionalac, mislim, i radio sam sa najtežim pacijentima na klinici. I nikad se nisam usudio da pacijenta podesim respirator. Iako sam svaki dan bio intenzivno nezni nekog gledao, znam sve o tome, zato što je to veoma komplikovana priča. Naš respirator je jedna mašina koja tebi uduvava vazduh u pluća. Vrlo mala greška. Uduvat će ti malo više vazduha, pocepat će ti pluća. To se zove baro traum. Koliko pumpaš gumu, koliko bara, ko preteraš. Pri tome ti nemaš nikakvu ideju koliko treba to da bude. Da. Znači, postoje neke formule sad da vas ne davim, ima kao na kilograme, ne znam, na ovo, na ono, koliko se to podešava. Ali tu je, ti si pušač, tebi su pluće malo lošije, recimo. Znači, da ti puknu na nižoj količini, neko je mlad, neko je star, ili tako, neko ima emfizem. Još ima devijaciju nosa, što znači da dišem 40%. Znači, kapacitet, da. To je skoro nemoguće. Znači, ja uvek to sam na predavanju, kad sam držao predavanja za lekare, za specijalizante, za ove studente, ja kažem uvek tu rečenicu, to je iz jedne američke intenzivne nege koja je glasila, respiratora se plaše isto i pacijent i doktor. Pacijent zato što ne zna da će siđe s respiratora, doktor zato što može ubije. Zato što to, mislim, to je loš način održavanja plućne funkcije. Loš način, mislim, zato što je nefiziološki. Mi kad dišemo, znaš, ova dijafragma ode nagore, stvori veći zapreminu u plućima i vazduh uđe pasivno. Sa niskim pritiskom, ne da ga ubacuješ sa visokim pritiskom. Znači, u startu je nefiziološka. Drugo, ako ga ventiliraš 10-15 dana sa kiseonikom, oštetiš mu pluća, to se zna bre, mislim, postoje bolesti koje nastaju na taj način, mislim, to piše sve u knjigama, znaš. I meni je bilo potpuno fascinantno to, kao pa dobro, nek ide na respirator, mislim. Mi smo držali pacijente što kasnije da ode na respirator. Kaže, čekamo da se zamori ono respiratorno. Znači, da prestane da diše, pa ga stavljamo na respirator. Da se ne bi branio, da ne bi, jer onda moramo daš i ono za opuštanje mišića, on se bori protiv respiratora, pa napravi još gore i tako dalje. Znači, sve išlo tako, budi bok s nama išlo. Ali tako. A doktori su bili prično samouvereni. Ja ne znam da li bi se usudio. Znači, evo, kažem ti, ja sa 40 godina u tom trenutku sam imao radnog staža, od toga 36-7 godina na odeljenju plućnih bolesti, radio sam s najtežim pacijentima, ne znam da li bi se usudio da odem da podešam respiratore tim pacijentima i da ih intubiram. Iako sam radio i bronkoskopije, svašta sam radio u medicini, to je neverovatna priča, znaš. I ja razumem, ovi klinici, njima je to bilo verovatno interesantno, oni su imali utisak da nešto rade, da uče, znaš, i tako dalje. To je neodgovorno, mislim, to je stvarno bilo neodgovorno. To je da učiš, mislim, strah me je kada treba nešto oko kola da središ, a ne sa ljudima, ali to što vi kažete, to je to osjećaj možda neke moći, to je neki psihološki problem da oni umisle da su bogovi, to ti plesovi, sećate se onog plesa, korona plesa po... Nemoj to da mi pominješ. To je toliko patološki bilo, psihopatologija jedna, znaš, onoga, to je potpuno jedno ludilo. Znaš, kao ljudi umiru, mi kao idemo, mislim, to su stvarno... Danas je simpatičan slučaj, vozim nekog studenta, pošto idem onaj bla bla kar, pa vozim da pokrijem sebi iz Kragujevca deo puta, i on mi priča, njegova majka, lekar, ne znam šta je ovo, ono, i sad on tu meni priča, ga pustim onako da vidimo koji je njegov stav oko svega toga, posle mu ja naravno objasnim i kažem mu informaciju, je tako ljudi zameraju kad je neko previše informisan, pa kažu evo ga ovaj Nestorović, on sve zna. Jeste, to kaže jedan, pa ti se sve razumeš, rekao, pa trudim se. Mislim. Da bre, pa da. Mislim, čitam 40 godina, čitam 50 godina, čitam. Ja se izvinjavam što postoje ljudi koji su
mentalno spori i prosto ne mogu da pokupe sve. Ali evo, ovaj dečko nije informisan, ja mu kažem, znaš ti, na primjer, da je taj direktor Svetske zdravstvene organizacije, kako ja njega nazivam u svakom tekstu, čovjek koji je optužen za ratne zločine. Jeste, zvanično. Od strane State Department. Od strane State Department. I Etiopija, naravno, i jest. Sve to. On se požalio pre neki dan, ujak mu umro, kaže, poginu mu ujak, kaže, u ratu, tamo ti graju, već gde. Ali poenta svega jeste što... posle svega ovoga vezano za virus, pa ćemo preći na druge teme, jel to može i koliko je potrebno da se to nama ponovi? Pa oni već pokušavaju. Simulacije, oni već vidi, imaju simulacije. Oni sad pokušavaju, ne, ova simulacija to je tek prevara, znaš. Oni, kad im je propalo u maju mesecu, pokušaju da naprave onaj kao pandemijski pakt, kao za sljedeću pandemiju, da mora slušati švedsku zdravstvenu. Znači da nemaš mogućnost da ti ništa menjaš. Oni su sad imali nešto pre 2-3 dana, 4, tako da. Onda su oni pozvali, napravili su kao tu simulaciju neke nove pandemije, koja je kao neki enterovirus, nije ni važno, ali koga su pozvali? Znači pozvali su sve zemlje koje su odbile pandemijski pakt. Znači Indiju, Kinu, afričke zemlje ove. I probali da podmite u stvari. Znači, oni su probali, kažu, vidi, vi ste bili protiv, nama treba dvotrećinska većina da se to izglasa 2024. Ajde, vrede, damo neku kintu, razumeš, pa da se pomirimo. To je u stvari bilo to. Jer, pazi, ko je učestvovao, znači, učestvovali su sve ove afričke zemlje koje su odbile, Kina, Indija, Rusija, naravno, koja je odbila iz objektivnih razloga, nije pozvana, tako, pošto ona, mislim, neprijateljska zemlja, teroristička, nju je Svetska zdravstvena proglasila za terorističku zemlju i opasnost po svetski mir i zdravlje. Na početku samo, ja mislim, neki peti dan su i proglasili da oni ugrožavaju zdravlje. Svetska zdravstvena se strašno brine za Ukrajince koji sede u mraku i tako dalje. Kad smo mi sedeli u mraku i bilo nam ladno, Svetska zdravstvena nije primetila, mislim, znaš, ovoga. Doduše, oni nisu primetili da umiru deca u Jemenu, mislim, 24.000 godišnje umre od gladi. Nije to neki predlog. Evo, sad nisu primetili, kažu, frka, nema vakcina za koleru, protiv kolere, tačno, jel tako, ali ima za COVID, kaže, koliko hoćeš. Ima, za COVID je preteklo. Preteklo, znaš, pa ista priča kao svinjski grip. Tad im je ostalo 140 miliona neiskorišćenih doza vakcina, znaš. Ali oni su dosta praktični ljudi, oni su to preimenovali u vakcinu za sezonski grip. Za sezonski grip, tako je. I nastavili da je daju da se ne, znaš, da se ne baci, glupo je da se baci, znaš. Ovaj. To je jedna ekipa, znaš, ja sam, verovatno ću napisati neku knjigu o svetskoj zdravstvenoj, zaslužuju, znaš. Stvarno zaslužuju, zato što je to ekipa koja je interesantna ekipa, znači oni su, oni se bave svim onim što ne bi trebalo se bave i ne bave jedino onim čime bi trebalo se bave. Znači, Svetska zdravstvena je osnovana da unapredi zdravlje ljudi. Znači, siromašni zemalja, da obezbedi vodu, hranu, jel tako, u Africi, ovamo, da je prenaseljeno, da ljudi umiru i tako dalje, da pronađu vakcinu protiv malarije, recimo, na primjer, u svetu, trenutno od malarije boluje 700 miliona ljudi. Malarija je smrtonosna bolest. Sjeća se kada je naša doktorka iz mirovne misije došla i umrla na VMA od malarije. Ne može se leći ničim, zato što je postala rezistentna na lekove. I oni mesto traže lek za malariju, ali tako. 700 miliona ljudi boluje, mislim, teška bolest, ali tako, fatalna, mislim, bolest. Oni traže lek za vakcinu za proliv, za ove rotavirusni enterokolitis, mislim, i za COVID. Mislim, jasno je šta je. Ne znam, razumeš, jasno je potpuno o čemu se radi. Znaš, oni su, mislim, vrlo je lako ustanoviti o čemu se radi, pogledaš koji finansira. Znači, njih finansira Bill Gates najvećim delom. Evo i ovu simulaciju je Bill Gates, naravno. John Hopkins i ko je tu još bio? John Hopkins, to ti je Rockefelleri, znaš. Da. To je Rockefellerova. John Hopkins su osnovali Rockefelleri, znaš, još 910. godine, mislim da je bilo. Da. Oni su osnovali, kao što su celu američku medicinu preuzeli Rockefeller. To sam napisao knjigu o tome, to će da izađe na proleće, zove se Zabranjena medicina. To je interesantna priča kako su oni u stvari suzbili medicinu i uveli ovu medicinu sadašnju, znaš, kroz sponzorstva. Oni su otkrili jedan prost fazon da u stvari ako sponzorišeš doktore, onda dobiješ doktore koji te slušaju i koji rade ono što im se kaže. I ti kad gledaš sve ove likove koji su u toku pandemije pričali priče, a najinteresantnije, evo sad, da, oni su svi sponzorisani od strane Rockefellera i ove ekipe, ali najinteresantnije, juče mi pita neki čovjek, kaže, ne mogu da verujem, znaš, ja kažem, ti ako si čitao medicinsku literaturu, zvaničnu, ništa od svega toga što je pisalo u medicinskoj literaturi nisu govorili takozvani eksperti, oni su sve govorili suprotno. Znači, sve vreme pandemije, medicinski časopisi su dosta korektno objavljivali sa par ekscesa, ono kad su falsifikovali na studiju za ivermektin i tako dalje. Ali generalno, ti kad bi čitao medicinsku literaturu, ti ne bi i pročitao ono što piše u novinama. Tu nema nikakve veze. Mislim, ne znam, razumeš, to je potpuno suprotno. Znači, pa, maja meseca,
ovaj moj Ioannidis, mislim, genije, tako, genije od čoveka, kome preti otkaz na Stanfordu sad zbog toga što je objavio podatke za COVID i smrtnost i sve ostalo, on je uradio ono čuvenu studiju da je pokazao da je to besmislena infekcija. Maja 2020. godine. Mislim, razumeš? Znači, ja pošto sam pratio medicinsku literaturu, onda ti to čitaš, onda pogledaš vesti, je li ovo ista zemlja? Mislim, je li ovo, mislim, ista planeta? Je li ovi rade na jednoj planeti, ovi rade na drugoj? Znači, vrhunski eksperti su sve ovo govorili. Mislim, sve vreme su govorili. Veli mi na reč. Pa ovaj što je bio, pazi, najveći američki profesor za intenzivnu negu, on je rekao, mislim, neću da dajem remdesivir, to ubija ljude. Ja moje pacijente lečim hidroksiklorokinom i cinkom, je li tako? A priča o hidroksiklorokinu je počela pre 100 godina, kad se pokazalo da on je efikasan za gomilu drugih stvari. Znaš, i stalno se vrti, to u toj knjizi Virus manija, strašno interesantno opisano. Ja se nadam u martu da će da izađe, dobili smo autorska prava, znaš, ovoga. Ja sam mislio da će se oni odrekao honorara, mada nije veliki honorar, pošto malo tržište, ma je đavola, zapadnjaci, može, 2000 evra, nema veze. Nije bitno, mislim, knjiga je strašno interesantna, 7 izdanja je doživjela, prevedena je na francuski, engleski, nemački, italijanski, poljski. Znaš, 7 izdanja. Ovo 7. izdanje je dodat COVID u stvari. Znaš, do tad je bilo sve ovo ostalo, sad su dodali COVID, a suština priče u AIDS, ja se opet vraćam na AIDS. Tad su u stvari izmislili tu priču, izmislili bolest, izmislili virus. Pazi, niko nikad nije dokazao da postoji virus HIV-a. Ovaj Montagnier koji je dobio Nobelovu nagradu za otkriće virusa HIV-a je zadnjih godina pričao to nije virus uopšte, to ne postoji. I nudio je $1,000,000 komu donese sliku virusa. I nikad niko nije donao. Znaš, mislim, zato ne mogu da naprave vakcinu, zato što ne zna se da li postoji virus, razumeš. I cela priča je toliko bizarna zato što ti kad to gledaš, pa kao homoseksualci, pa Rock Hudson, sećaš se one priče, kao Rock Hudson, mislim, znaš. Rock Hudson izgleda umro od tog leka za HIV koji je otišao u Pariz da primi neki eksperimentalni, to mu je Montagnier dao. Inače, on je ovaj, jedno vreme uživao u tome što dobio Nobelovu nagradu, naći će lek za AIDS, onda je postao pobunjenik protiv sistema. Potpuno se okrenuo, počeo drugu priču, počeo druge stvari, potpuno da radi, i onda je posle te njegove izjave da HIV ne postoji, virus, ili tako, ovaj, onda je 40 Nobelovaca tražilo mu se oduzme Nobelovu nagradu. Možda zamisliš, pišeš peticiju mu se oduzme Nobelovu nagradu, kao da je to nagrada za čoveka godine, ne znam, fudbalera godine, pa sad možda se poništi, mislim, koji je dobio Nobelovu nagradu za neko otkriće medicinsko, valjda. Da. Zamisli se da kaže, ovaj otkrio elektron, ne može da dobije Nobelovu nagradu zato što on... Cancelujemo ga, da. Pa dobro, ali i Nobelova nagrada je pokazala šta je. Vidiš, ovo je sve, ovo zadnjih godina se pokazalo šta je Nobelova nagrada. Ja nisam znao, meni je rekao Bojan Dimitrijević da Nobelovu nagradu za ekonomiju dodeljuje Švedska nacionalna banka. Bankari dodeljuju. Zato tako izgleda, dobijaju sve neki veliki bankari od ovih velikih banaka, ali tako. Nobelovu nagradu za mir, to je već više stvarno smešno. Mislim, zadnjih 10 godina to budi bog s nama, mislim, ko su oni ljudi. Za književnost, ono, pa... Pazi, Bob Dylan dobio. Ja volim Bob Dylana, mislim, dobio Nobel. Pazi, on čovjek odbio da uzme. Rekao, ajde, bešte bre, mislim, znaš. Pazi, Bob Dylan odbio da uzme Nobelovu nagradu. Onda je bio onaj skandal pred COVID, kad se nije dodelilo uopšte Nobelova nagrada, jer su uhvatili 4 člana Nobelove komisije da su učestvovali u orgijama nekom seksualnim, mislim, bilo nešto, i onda su hteli da ih pohapse, onda na kraju je zataškana priča, pa nisu zasedali, uopšte nije dodeljena. Mislim, i to uopšte nije objavljeno, da te godine nije dodeljivana Nobelova nagrada ni iz jedne delatnosti. Što je sve toliko obezvređeno, toliko je sve obesmišljeno, znaš, jednostavno, da ti nemaš ni za što da se uhvatiš. Ja ne znam kako je sa tim zapadnjacima koji su učili to Evropa, vrednosti, znaš, ono, mislim, onoga. Jer on što god pogleda sve šuplje, ekonomija propala, je li tako? Morala nema, vesti lažljive, mislim, znaš, je li tako? Vojska ne postoji. Znači, oni ispostavilo se da oni kad se ni rat sa Rusijom, pa oni su, više ne postoje. Ovaj kaže, nemamo više šta da damo Ukrajincima, sve smo potrošili. Englezi imaju računali 7 dana, imaju municije, kaže, za rat. Njihova armija. 7 dana. Znači, pazi, to sve tigrovi od papira, znaš. Nas mogu da zgaze. Mislim, nas da. Ali inače, pokazalo se to, vidiš, protiv Rusije. Kad su Rusi malo zbiljnije nagazili, ubacili ove terminatore nove, malo dronove, malo rakete, druga priča, ali tako? Znači, i oni su nešto igrali, neku igricu, znaš, ovoga. Nečega su se igrali, znaš. Ja slabije stižem sad u zadnje vreme da ispratim, fokusirao sam se malo više na tu tehnokratiju i transhumanizam klasičan, i onda ako okrenem previše na TV slučajno, mislim da ću dobiti informacije koje nisu proverene, a nemam vremena da uzimam da,
da čitam i da listam po Telegramu, ima mali milion ovaj grupa. Ne, ne znam šalio, ja se dešava uopšte meni sad, na onoj ne znam šta se dešava. Po ništa, Rusi. Čale mi daj neke informacije. Rusi ali, gaze sada, evo, uzimaju Bahmut i idu ka Soledaru, ne znam, ta Marinka, mislim. Znači, napreduju, sad su krenuli, gaze ih, razumeš, ubijaju. A ovdje s druge strane kažu kao, povratit ću je... da im, nemam pojma. Odeš ovako, vest do vesti. Da. Ovako, znaš, na raznim onim mrežama. I sad ima neki krug, stoj američki neki, i kaže, Rusi se ukopavaju, Ukrajinci spremaju proboj ka ovome Krimu. Znaš. Odmah do toga vest Hindustan Times, to su neki Indusi, mislim iz Hindustan, koji su proruski raspoloženi i kažu, Rusi na korak od zauzimanja Kijeva, kao spremaju se da uđu u Kijev. I sad, pazi, jedno i drugo su kao neki mediji, neki respektabilni novinari, ne znam da razumeš, mislim, ovi kažu da će da probiju rusku odbranu i da osvoje Krim, a ovi kažu sam što nije pao Kijev. Mislim. Pa, ali des, možemo da se nađemo na sredini. Možemo da se nađemo na sredini. Ne, realno Ukrajinci, Rusi su išli očigledno na tu strategiju iscrpljivanja. Ne znam, razumeš, iscrpljivanje. Da, pa to je njihova klasična priča. Ono, to su tako su pobedili Nemce, tako su pobedili Napoleona, ali tako da. Mislim. Znači, to je njihova strategija, znaš, pazi, oni kako su pobedili Napoleona, pustili ga dođe do Moskve. Nema hrane, nema vode, dok su se vratili na kraju od njegove velike armade, preteklo par desetina hiljada vojnika, razumeš, mislim. To je njihova strategija, oni znaju to veliko područje, neće da ginu, razumeš, ovoga. Ekonomski im ide dosta dobro, prodaju tu naftu, to je pišurija jedna, znaš, gledaš ovoga, embargo na naftu, ili tako, neće da uvozi Evropska unija. Znaš koliko su uvezli sad prošle godine? 40% više nafte iz Rusije, znaš. Priča za malu decu, znaš, ti možeš da pričaš priče koliko hoćeš. Sad kad izađeš i upališ kola, treba ti benzin, treba. Gde ćeš kupiš benzin? Po toj cijeni. Maš, možda kupiš od Katara. Kako mi je rekao onaj katarski kad je ovaj išao, ovaj nemački ministar? On je rekao, može, 40% je skupnije naš benzin. Cela, zašto su prijatelji Arapi sa Rusima? Prijatelji, tokovi novca, ili tako? Kupuju rusku naftu i gas i preprodaju Evropi sa 40%. To radi Amerikanci inače, isto to. Da. Amerikanci su 14% povećali, mislim, beše 14% uvoz ruske nafte i prodaju Evropi. S tim što ta ruska nafta nije iz Rusije. Znaš za taj fazon. Uh-huh. Rusi su pre 10 godina kupili ovu venecuelansku naftnu kompaniju, pošto su oni bili u problemima, oni su većinski vlasnici. A skoro sve rafinerije američke rade na venecuelansku naftu. Ovde ljudi ne razumeju da naše su, recimo, rafinerije bile na sirijsku naftu, podešene, to znam. I onda kad je bilo ono posle raspada Jugoslavije, bilo veliki problema, mislim, zato kad su Rusi došli, oni su radili remonte tih ovoga, zato nije bilo mnogo otpora kad su ovi gađali ove rafinerije naše pančevačke, inače bile predviđene za, da ih neko, da neće biti sirijske nafte nego nečke druge, pa se niko nije bunio mnogo, znaš, ovo je jedino malo stanovništvo, ovo što je gutalo, onaj otrovni dim, ali dobro, stanovništvo, mislim, možemo, statistika, ali tako. E, i ovaj, i trećina nafte američke potreba obezbeđuje Rusija, inače. Preko Venecuele, to je venecuelanska nafta, Venecuela je najveći proizvođač nafte na svetu, veći od Saudijske Arabije, od Rusije. I onda su oni to kanalisali kroz te. Znaš, ja to stalno pričam, ja sam bio u Vašingtonu pre 10 godina, na ulazu u Vašington, Lukoil, ogromna pumpa Lukoil. Mislim, ne možeš da veruješ kolika. I moj ovaj, takozvani Pašenov, mislim, Amerikanac, ja se slikao. Kažem, što se slikaš, rekao, bre, ruska pumpa u Vašingtonu. A on kako je debil, naš Amerikanac, on kaže, debre, ruska pumpa, to je američka iz Teksasa firma, preko možda na registrovanom Teksasu, ali Lukoil je sasvim sigurno rekao, pa vidio si rekao u Beogradu te pumpe kad si bio, znaš, on onda, znaš, ne zna šta da veruje, zato što oni, znaš, njima je problem sad. Znaš, ti odrasteš 50 godina, čuješ istu priču. Zamisli, kao ovi što su u Srbiji na komunizmu odživjeli. I ti imaš ono bratstvo jedinstvo ovde. Odjednom bratstvo jedinstvo nema, ljudi se kolju, država se raspala, tako mislim. Sve što si ti verovo... Ili sad 15-ak, 20 godina evropski san. I sada vidiš kako je to prosto, kako puca. I oni su pod šokom, ovi drugosrbijanci. I ovi naši i dalje pričaju kao pridruživanje Evropi. Mislim, znaš, ja... Kosovo danas, nepostojećem Kosovu, danas su odobrili viznu liberalizaciju ko nama, što imamo onih 60-90 dana u Evropi, mislim. To je jedna, ne znam, to je toliko smešno sve, znaš. Mislim, toliko u stvari da nije tragično da ljudi ne stradaju i da ekonomija ne strada i da će ljudi jako teško živjeti uskoro, baš će teško živjeti i u Evropi i svuda. Ovaj... Bilo bi stvarno smešno, znaš, mislim, ta Evropska unija koja nešto kao se ponaša, mislim, koji su, ako su nešto Amerikanci uradili, oni su ponizili Evropu najstrašnije. Znači, oni su pokazali da su oni ništa. Oni rade šta oni hoće. Znaš, Macron, čak,
Macron kaže, mi želimo evropsku vojsku. Dođi vam, dođi vam. Pa im uvedu carinu na neke francuske proizvode. Kaže, pa dobro, ali ne sad, mislim, u nekoj budućnosti, jel tako? Znaš, pogledaj ovo što rade s ovim Šolcom nesrećnim. Znaš. O, taj, brate, taj. On ode u Kinu, pošto Nemačka sad od Kine zavisi. Ako je Kinezi ne pomognu, gotovi su, pucaju, razumeš, skroz. On ode tamo, ovamo, namo, vrati se nazad, ovi Amerikanci je pritisnu dugme, on kaže, Kinezi krše ljudska prava u Ujgura. A ovi kažu, nema investicija. Znaš, pa si potpuno budalaština, razumeš. Moja pokojna majka govorila, koga moraš moliti, njega ne smeš ljutiti. Znači, zavisiš od te zemlje, prekino si uvoz nafte iz Rusije, gas, razumeš. Mislim, i sad se svađaš i sa Kinezima koji su ti jedini još ostali da nešto možeš da uzmeš od njih, znaš. Ali, dobro, to je poznata stvar. Znaš, Izraeli, čuveni engleski prime minister, što oni kažu, je imao jednu izjavu od pre 100 godina koja baš dobro opisuje ovo što se sad događa. On je rekao, Engleska nema investicije u inostranstvu, sem investicije u svoje špijune koje će voditi zemlje i voditi politiku koja nam odgovara. I to je ovo što sad vidiš. S tim što vidiš, sad su i Amerikanci investirali u svoje pačiće, je li tako? I ti pačići rade što im se kažu. Znaš, i ti ako si gledao ovaj summit, ovaj G20, to je bilo toliko interesantno, kod nas nijedna reč nije bilo o tome. Nijedna reč. Pazi, to je bilo, G20 je bilo dva G20. G10 i G10. Znači, ovamo su bili svi američki ovi poltroni, Bill Gates, naravno, i Klaus Schwab su bili tamo, mislim, kao ravnopravni. Onom Jacindom, ko je psihopata, žena, ozbiljna psihopata. Jacinda, da, bolesna, da. Na drugoj strani su bile ove druge zemlje na čelu s Kinom, i to je to, znači, to je to, to su ta dva bloka sad. I oni su kao G20 i donose neku rezoluciju zajedničku. Sad pazi, je veće, da. Pazi, sin je teo se rukuje sa Trudom. Engleza. Da, spalio ga, iznapušavao ga je tamo. To, rekao, ti kažeš šta da razgovaram s tobom, ti odmah sutra novina cinkariš, kaže, ti ne znaš šta je. A ovaj kao se pravi, kao, everything is fine, okay, kao ovaj ga napušava, da? Ovaj Sunak, mislim, da, ja. Kao sa Sijem, oni su rekli, niste u planu, mislim. Sije imao, mislim, 200 ovaj, raznoraznih susreta, sa ovim nije teo se sretne uopšte sa Englezom. Nije teo se sretne s njim. Ne treba mu. Ne znam, me razumeš. A ostao im taj imperijalni karakter, znaš, ostalo im to, mi smo moćni, mi smo ovo, mi smo oni. Njihova moć je sad isključivo u tim njihovim ljudima koji rade. I to je opasno, zato što, znaš, onog, neki veliki socijalni nemir i to će srušiti kao kula od karata, jer pazi, dovoljno je 10 ljudi da makneš, menja se spoljna politika. Zamisli, recimo, Macron umre od infarkta noćas i postane Marine Le Pen, mislim, predsjednica Francuske. Mislim, ko je... Makro, navodno izgubila od njega. On ima jednake šanse da umre, ko što ima jednake šanse da dobije šamar, što čovjek sa najviše dobijenih šamara. Biju ga, boga mi. Kako dođe? De god se pojavi nekoga pljusne, to sad postao nacionalni sport francuski. De god se pojavi nekoga šljesne, znaš. I to mi će na slučaju Belci igraju taj yes. Sport, znaš, nije ko u futbolu da idu ovim u tombe i ove ekipa. Kaže, neko stavio na neku mrežu pa kaže, nisam mogao prijatelju da objasnim da su ovi beli Maroko, a ovi crni Francuzi. Da, ludilo je. Da. A to je isto pokazatelj propadanja jedne nacije. Znaš, ti kad gledaš, sećaš se naše reprezentacije u košarci, svi su bili Srbi, Litvanci, mislim, ovamo, namo. A onda ti gledaš, ja slabo gledam futbol, mislim, moram da priznam, znaš, više mi nije to uopšte interesantno, ovo je smejurija jedna, ovo više nije ni svetsko prvenstvo, mislim, sve je tužno, mislim, više je tužno nego zanimljivo, ali vidim kod Hrvata igra onaj neki Rimpalija koji je, šta je on neki, mislim, one što ga Messi izdriblovao, mislim. Koji, kako? Kako se zove onaj veliki, krupni, mislim, i on je neki hispanoamerikanac, neko čudno prezime. Gvardiol? Da, ne. Da nije on i Hrvat? Taj Gvardiol i Hrvat? A te... Negdje iz Dalmacije ribar neki, nemam pojma, Gvardiol. Ozbiljno, ja istraživo. Oni imaju simpatična prezimena, ima onaj Čaleta car koji je bio igrao, pa ima i Terasete. Ne pratim, ja već odavno ne pratim. Ali imali su jedno vreme nekog Španca, ovaj, latinoamerikanca u reprezentaciji. Makedonci imaju košarci, neki crnogorci. Onda kakva je to kup Evrope, tri Amerikanca, dva Francuza i tri Litvanca protiv dva Srbina, mislim. Kakva je to zastava, mislim, čiju zastavu oni brane, znaš, to je besmisleno. A to ti je Rimsko carstvo, ja se stalno vraćam na Rimsko carstvo, ja sam opsednut time i čitao sam sve što može da se pročita, znaš, od one knjige iz 17. veka, gde onaj napisao, mislim, Uspon i pad Rimskog carstva, sve čovjek opisao. Kad u stvari se,
kad korupcija poludi, mislim, znači kad je korupcija, kad je dekadencija na vrhuncu, Rimsko carstvo je bilo, meni je to uvijek bilo interesantno, da je ono 20-30 godina pred propast bilo najveće u svojoj istoriji. Znači, najmoćnije, najveće bilo. Pokorilo sve neprijatelje, sve pod namanem. 30 godina kasnije ne postoji uopšte, raspalo se. Kako bre to, znaš, kako to možda shvatiš, mislim. Znaš, tebi se čini, oni su toliko moćni. U stvari, oni su imali tu vojsku plaćeničku. Isto tako dekadencija u Rimu, korupcija, mislim, ovo ludilo, seksualne perverzije, to bilo ludilo jedno vreme, znaš. I onda niko neće služi vojsku od Rimljana. I oni su najmili razne plaćenike, najviše Nemce, ili tako. Ostrogote, ne znam, ove one, znaš, koji su bili plaćenici. Ovi kažu jedan dan, znaš, kaže, mi bi teli malo zemlju državljanstvo, mislim. A oni kažu, ne može, bre, niste vi Rimljani. Kažu, ne može, oni zaosva Rim. Pazi, kad su osvojili Rim, niko nije izašao da brani Rim. Nijedan građanin Rima. I ti sad gledaš američku vojsku, plaćenike, englesku vojsku, plaćenici, mislim, ali tako, svuda su plaćenici, crnci neki, budi bog s nama, mislim. On bre ratuje za pare. Zato Rusima ide relativno teško, oni imaju posla sa Ukrajincima, nacifikovanim Ukrajincima, fanaticima. Znaš, to je ovaj napisao, ovaj ruski general, rekao je, neverovatno fanatičan otpor, kaže. Kaže, ginu, mislim, ne odustaju. Samo oni se bore, ali ginu strašno mnogo, znaš, nestaju. Ovi plaćenici, oni Amerikanci otišli, jedan dan bili i furnuli, on je rekao, kaže, tamo se gine, bre, čoveče, kaže, znaš, jer oni su ti plaćeni, znaš, da idu po afričkim zemljama, ubijaju civile, siluju žene, malo pljačka se, razumeš, ono, namo, oni, neki crnci, razumeš, sa mačetama. Ujedinjene nacije, pa siluju žene po Kongu, daj, to pa nije deca. Mnogo tu bilo, mislim da je bilo svega 2000 pedofila su bilo, no, bilo otkriveno, znaš, najviše u UNICEF-u ima, to je... UNICEF, tako je, da. Pa da, za zaštitu dece, oni su štitili decu na taj način. Onaj zamjenik generalnog direktora je osuđen 17 godina, čini mi se, u Engleskoj za pedofiliju. Znači, ja sam to naučio kad je bilo bombardovanje, pošto sam imao kontakte s tim nekim strancima koji su kao dolazili za humanitarnu pomoć, to su špijuni bili, naravno. Novinari i ti humanitarci, zašto? Pa oni imaju prolaz, mislim, znaš. Oni mogu dođu svuda. Pa jeste, nosi humanitarnu pomoć, ali tako, šta stvarno radi? Evo sad se ispostavilo, vidiš, taj OEPS kao takozvani, ovo, dok ih Rusi nisu šutirali, sve špijuni, ali tako, sve špijuni. Pa sećaš se Vokera, verifikaciona misija, takozvana na Kosovo, verifikaciona misija. A šef CIA, mislim, član CIA, predsjednik verifikacionog odbora. Znači, taj sistem je propao. Taj sistem, naš, kod nas ljudi, kao Ujedinjene nacije. Kak je Ujedinjene nacije? Ujedinjene nacije su, Amerika je preko Ujedinjenih nacija u stvari nametala svoje stvari. Kao to nije Amerika, nego Ujedinjene nacije. A koje Ujedinjene nacije? Sve njihovi ljudi. A tako? Gde je sedište? U Njujorku. Oni daju vizu i kad im se ne sviđa neko, sećaš se Bolsonara, kako mu nisu pustili duđe, nije bio vakcinisan. Pa je u picu tamo. Koji car. Da. A tamo je ozbiljan seks u Brazilu. Šta se tamo dešava? Da, ovaj Lula... Pa, traju protesti, aha, masovni protesti traju. To su milioni ljudi svaki dan i čeka se u stvari, oni sad očekuju da vojska izvrši državni udar. Pozvali su ovamo. I to je priča, neverovatna priča. Ovaj Lula, on je pobedio navodno i sad imaš ovako, znaš. Oni... imaju, i oni imaju američke mašine za glasanje. Te američke mašine isti, za glasanje... Isti Dominion. Isti, ista naravno, firma da, ima. Da. Ima dve vrste mašina za glasanje. Dve, proizvedene do 2000-te i posle 2000-te godine. Na mašinama do 2000-te koje ne mogu da se... Znači, nemaju modem, nemaju vezu sa internetom, je pobedio Bolsonaro ubedljivo. A na ovima što imaju vezu sa internetom, Lula. I Lula je odmah posle izbora otišao je Blinken, je li tako, državni sekretar Amerike, dogovorili su se da uvede sankcije Rusiji, mislim da ovaj, pomogne Ukrajini i tako dalje. Znači, je li prosto? Međutim, ne ide tako ovaj, lako. Čim je tišina ovolika da više uopšte u medijima ne pišu ništa o Brazilu? Pa, prekjuče je bilo 7 miliona ovaj, demonstranata u Brazilu. 7 miliona ljudi. Znači, potpuno je paralisana zemlja, štrajkovi su u toku i tako dalje. I oni sad, ti demonstranti su sve oko kasarni i pozivaju vojsku da preuzme vlast. Znaš, da izvrši državni udar. I kako se bliži inauguracija ovoga Lule u januaru mesecu, sve gušće i gušće. I ovaj Bolsonaro rekao da on neće da odustane, kao mi moramo da odbranimo brazilsku demokratiju, tamo će da bude isto veselo. Ne isključujem i tamo neko, znaš, da padne krvi. Zašto u Južnoj Americi dugo nije bilo od 60-ih, je li tako, nije bilo neke intervencije američke? Pa, Amerikanci su izgubili Latinsku Ameriku, znaš, evo sad, svi, bio je u Peru državni udar, smenili su ovoga socijalistu koji je antiamerički bio raspoložen, i tamo su isto demonstracije. Pokušali su Čaveza, je li tako, njega su ubili, njega su umlatili.
Ove, ali su se vratili, znači, pazi, u većini zemalja su se vratili na izborima ovi levičari antiamerički. Ovaj u Peru, na kraju su ga kao smenili, uhapsili, međutim, strašno su demonstracije u Peru. Isto tako, narod je... Znaš, nije više ono 80. godine kad je Amerika bila vele sila, kad su mogli što hoćeš. Znaš, nije više isto, definitivno. Drugo, i narod je, vidiš, ti osnuješ taj internet, te društvene mreže, da manipulišeš ljudi. I da širiš svoju propagandu, a objeti se. Objeti se o glavu. Recimo, COVID je upropastila društvene mreže. Jer vidiš, oni su cenzurisali. Ali ja sam gledao ovde, meni je bilo interesantno, ovi moji kojih ima stotine hiljada kao neki fanova na Facebooku, ja podelim objavu, oni to podele u roku od 5 sekundi i to ne može da se blokira. Da. Oni blokiraju mene. A ne mogu njih. Ne mogu njih, znaš. Ja sad imam problem, imam jedno 10 nekih lažova koji reklamiraju razne preparate čudotvorne. Jer on je na Twitteru, Branimir Nestorović. Ma nije, bre, na te. Pa. Znaš, dođu ljudi, kao, ovi gledajte se šta je izjavio. Ovi su se svađali nove sa tim nekim tipom, taj neki profil. Ja, to mi čerka rekla da ima neki profil, ja nikad nisam imao profil na Twitteru. Twitter je hejterska, prava hejterska mreža. Znaš, tamo samo gleda ko će koga potkačiti, znaš, ovoga. Meni je, Twitter mi uopšte nije bio nikad simpatičan, nisam imao nalog nikakav, ali recimo, znaš, to interesantno, onda ja prijavim Face-u, oni neće prime moju reklamaciju, zato sam ja, da se me razumeš. Znaš, jer računaju da me blamiraju na taj način, kao vidi ovog dripca, kao 10 preparata prodaje i tako dalje. Ja stvarno nikad ništa nisam reklamirao, nikad ništa nisam prodavao, pa neću baš ni sad po stare dane. Ali, ne možeš očigledno sve da cenzuriš, znaš. I to je u stvari bio njihov problem, oni su pocenili tu stvarno to ono Info Warriors, ono što su zvali, oni inforatnici, jeste. Oni su obavili ogroman deo posla, ti što su sedeli pod kompjuterom i šerovali, znaš. Ogroman deo posla su objavili. Ne bi bilo bez toga ništa. Stvarno ne bi bilo bez toga ništa, znaš, ovoga. I čak te cenzure, znaš, i to sve, ovaj je primio masku ovoga, baš ovoga što ga rekao smo... Batačaraja. Batačaraja. Nema šanse, da. Bata. I vratio moj nalog i on je bio kao u poseti kod maska i tako dalje. Protiv njega su u Nemačkoj bili pokrenuli krivičnu prijavu za ugrožavanje zdravlja. Što on od početka bio protiv. On je bio, mislim, jedan od prvih kojeg sam ja citirao, mislim, u emisijama kad sam krenuo. On je četvrti, mislim, dan takozvane pandemije napisao pismo Angeli Merkel otvoreno. Rekao je da je to sve besmisleno i pozvao je da bude razumno i da ukine sve u istom trenutku, razumeš, ovoga. I sve vreme je bio krajnje. Pa dobro, čovjek je ozbiljno lik, mislim, jako ozbiljno lik. Mislim, kažem ti, najcitiraniji nemački naučnik, mislim, koji nije nema za duše. To dovoljno govori o tome šta je zapadna Evropa, ali tako. Znaš, oni su izgubili tu intelektualnu premoć i sad im je ostalo jedina arogancija i da prete. Znaš, nego je muka što pretnje slabo prolaze, znaš. Pa i ova ciganija shvatila, znaš, ova druge, ove zemlje, ove sitne zemlje, shvatila da možda da se odupru i da mogu da prežive, ali tako? Znaš, kad je Iran preživeo, kad je Irak preživeo, znaš, to ti je dalo nadu, pazi, pa nije baš to tako moćno, možemo i mi njih da tamanimo, ali tako? Pa je li upravo je onda kada Putin kaže da se svet ono... potpuno menja i da se meni polarizuje u smislu ono kao je... Meni je interesantno, ja imam na ovoj neka mreži jako puno ljudi, mislim, trenutno ne znam, 23.000 ljudi koji su neki pratioci, oni tamo imaju 10.000 kao prijatelji ograničenja, ali ima dosta pratilaca i imam puno ljudi iz Hrvatske i Slovenije, znaš. I to je interesantno da Hrvati, 90%, bar ti Hrvati koji su moji prijatelji na mreži, su izraziti Putinovci. Znači, to je potpuno neverovatno, razumeš. Ti kad čitaš te komentare, mislim, oni svi navijaju za Putina, razumeš, mislim. Zato što, u stvari, je ovo borba protiv modela društva, znaš. Nije to više borba Ukrajine i Rusije, to je besmisleno potpuno. Znaš, to je, u stvari, borba između dva sistema. Jednog sistema koji obećava da će biti u najmanju ruku tolerantniji, jel tako? Mislim da neće tlačiti, nećete ucenjivati ekonomski kreditima, nećete maltretirati i tako dalje. Znači, oni sad imaju tu BRICS banku koja će davati kredite tim zemljama kao što smo mi, razumeš, ovoga, pod mnogo povoljnim uslovima. I nećete ucenjivati, ako ne vratiš kredit, mislim, mi ćemo ti ovamo, namo, mora da učiniš politički postupak, ustupak kako hoćeš, dobiješ nešto. Znači, jer tu priznajem Kinezima, oni stvarno nemaju političke ustupke. A oni su, negde sam pronašao podatak da 110 zemalja u svetu je dužno dužničko ropstvo prema Kini. Pa su napravili mrežu železnica brzi, gde hoćeš. Evo sad su pustili u Saudijsku Arabiju, svi vidio ono. One brze pruge, 300 nešto kilometara na sat. Oni dođu, naprave pruge, naprave puteve, razumeš, naprave terminale naftne, ti uzmeš kredite i mora da ih slušaš, jer inače u suprotnom, šta da neće Amerika da ti da pare da te otkupi od Kineza, kako da ne. Pa to i kod nas rade trenutno.
to mi smo ozbiljno dužničko ropstvo prema Kini, koliko ja znam. Mislim, ozbiljno. I širi se. I povećava se sa putevima, prugama. Pa zato što uzimaš kredite stalno, znaš. Uzimaš kredite od Kineza, mi sad, ja ne znam, nisam ekonomista. Mislim da, valjda naše obveznice su 5,5% državne, tako kamate. To je katastrofa, mislim, znači to zadužuješ se neverovatno, razumeš. Mi jedino neki kredit koji je normalni možda dobijemo od Kine. Ne znam sa Rusijom kako stoje stvari, nemam pojma. Negde mi je neko rekao, kao onako, više bilo u četiri oka da je bio neki ekonomista iz onog valjda i foruma kao Putinovog, pa rekao, ma kao mi će da otplatimo Srbiji kredit. Ja ne verujem u te priče, će neko nekom da otplati kredit. Što bi ti otplatio kredit? Ako si bio blesao da se zadužiš, mislim. Jel bi ti otplatio komši kredit? Mislim, zato što on bio blesao pa se kocko. Pa ne bi, znaš. Uvek ide neki zahtev ide, mislim, u pozadini, uvek neki politički. Da toga se plašim, ja kažem, Kina trenutno nama ne nameće svoj sistem. Ali šta kada dođemo do toga da ne možemo da izađemo iz njihovih, iz saradnje, aj tako da nazovem? Pa evo ti konkretan primjer. Sećaš se kad je Vučić bio i potpisao da demontira 5G mrežu Huawei u Srbiji. Da, to je onaj vašingtonski sporazum, da. Je li demontiran? Ne. Proširen? Proširen, kamioni, prodaje se Huawei i Xiaomi po Srbiji. Kao tako? Tako je. Eto, to je u stvari to, znaš, ne možeš ti, znaš, mislim, ti duguješ velike pare, infrastrukturni su projekti u pitanju, znaš, ovam to nam to, evo, pogledaju autoput ovaj kroz Crnu Goru. Kad će da plate njima, ovaj, Crnogorci da plate ti milijardu, koliko veše, koliko košta. I oni će na kraju postati vlasnici autoputeva. To je drugi način kolonizacije isto, na neki način kolonizacije. I onda oni će jednog trenutka reći, pazi, mi imamo ovde, ja ne znam koliko hiljada ti nadzornih kamera kineskih Huawei-ovi. To je zvanično naša potpisala policija. Mislim, stalno se montiraju neke kamere te za prepoznavanje lica i tako dalje. Jedan dan će oni kažu, pazi, montirali smo kamere, mi hoćemo isto radi bezbednosti naše imovine da za početak snimate lica svih koji prolaze pored kineske ambasade protiv, tako? Pa će se proširi malo ovamo, pa se proširi ona. Znaš, mislim... Imaju i policijsku stanicu ovdje kod nas. Imaju svoju policijsku stanicu. Imaju u Amsterdamu, imaju... Pričali su mi neki policajci koje znam da kad uhapse nekoga Kineza, oni samo pozovu Kineze i predaju ga njima i mi ne znamo šta se dalje događa, oni su eksteritorijalni. Ide tamo kod Ujgura, šišaju ga i prodaju kosu na Alibabi. Pa, ne znam šta im rade, ali nije dosta su mirni u Srbiji, znaš. Mislim, mi ni ne znamo koliko ih ima, ali tako. Znaš, sad znamo da je došlo 100.000 Rusa iz Rusije, ali ne znamo koliko ima Kineza u Srbiji. To zvaničan podatak ne možeš dobiješ nigde. Ja sam pitao razne ljude, mislim, niko, ovaj, kao ne zna se. Mislim, kako može se ne zna, razumeš, valjda pređu neku granicu, mislim, neki pasoš im se očita. Neko je postavio neko pitanje, ovaj, ima na Twitteru neki profil fake koji se zove kao Jovanka Jolić. I onda je napisao, kaže, da li ste nekada videli trudnu kineskinju? Znaš, ja stvarno stanem i rekao, brate, nisam. Znaš, vidio sam Kineza, nisam vidio trudnu kineskinju. Znaš, ali dobro, to je sprdnja. Pa, ali oni imaju, vidi... imaju hiljadugodišnji plan. Gde se leče deca njih? E, to je. Gde se oni operiš? E. Ako ih ima, recimo, 100.000, da ih ima. Koliko ih ima u Srbiji? Ne znam, ja sam... Pa neka ih ima 20.000, valjda bi jedno dete... Više, mislim da mi je neki moj prijatelj koji radi u tom nekom uredu za strance, ili kako se to već zove kod nas, upravo za strance, mi je rekao da ih je bilo, recimo, 150.000 pre 5-6 godina. Sve jedno, ali neki ih je 100.000, recimo. Puknem slepo crevo, mora da im puknem slepo crevo. Da, ko to re, da. Gde se operiš? Da. Tako, gde se školuju ta deca? Ili idu u školu? Ili ne idu u školu uopšte ovde? Ambasador kao operiš ovo, znaš ko, dođe tu ambasador kao. Ne, hoću da kažem, oni imaju neku svoju paralelnu strukturu, verovatno, sigur, znaš, ne koriste sigur. Naše. Ja sam samo, za celu karijeru je bilo jedno jedino dete iz kineske ambasade ležalo kod mene na odijenju. I mi smo bili šokirani, pošto nikad nisam vidio na klinici da leže. Znaš, oni imaju, ali mi nismo svesni, recimo, meni je bilo interesantno, ja sam imao pacijente iz romske takozvane populacije, znaš, ovoga. I bilo mi interesantno kako i oni imaju paralelni sistem. Znaš, ta majka mi je pričala, pošto ona rodila neko dete koje je kao bilo defektno, muž istero, i ona kaže, meni vratio me romski car ovaj, kući, naredio mu mora da mi primi nazad, i ovaj ne primio nazad. Znači, ne idu na sud. Oni se sude, ne idu na sud kad se s nama sude. Da, da, vi ste iz Obrenovca, yes. Tako je to, ja sam iz Kikinda, imam dosta prijatelja koji su Romi, znači, ja sam vidio to svojim očima. Meni je interesantno, kao neko ko dolazi u kontakt sa velikim brojem ljudi, znači, ti postojiš prosto paralelne strukture, tako postoje. Je, tako je. Koje apsolutno nemaju veze i ti ne znaš da one postoje. Uopšte ne znaš da to postoji. Evo, kažem ti, meni je, ja sam iz Obrenovca, pa ima 3000 migranata tamo.
znam koliko ih ima, razumeš, mislim. Znači, 3000 migranata. Ja i dalje ne znam što oni rade tamo. Veruj mi, neki su 10 godina tu. 10 godina sede u centru, prihvatnom centru za migrante. Mislim, 10 godina, mislim, razumeš. Mislim, ili ih pošalji negde, mislim, ne znam ni ja. Mislim, šta oni tamo rade? Drugo, ko plaća to? Mislim, neko mora platiti, mislim. Ta njihov boravak tamo, mislim, šta oni tamo rade, razumeš. Vidio si ono kad je bilo u Subotici, ima tu i dugi cevi, ima tu svašta. Da, to je strašno, to je strašno. I to su Marokanci za koje je Srbija navijala protiv Hrvatske. Znaš, meni to toliko bole luvo, znaš, ono, kao navijamo za Maroko, a ovaj u Horgošu s Maroka ide s Kalašnikom, ime s Maroka sa uča kakačketom, mislim. Ma de, veš, mislim to prvo, mislim, znaš, kao šta mi navijamo za Maroko, pa 90% Srba na karti ne bi znalo nađe Maroko. Ma trebalo bi mu 10 minuta. Ma da, ali potpuna glupost, mislim, to će predsjednik države i kaže u intervju gde se priča o krizi o Kosovu, on priča sa novinarem o tome za koga će da navija. Mislim, o čemu pričamo mi ovde profesor. Mislim, to je priča za budale, mislim. Ja volim, znaš, volim ovakve situacije i uvek volim da mi ispadnemo na početku, znaš, da se naloži džabe narod. Znaš, ja sam pratio jedno vreme fudbal i prestao sam posle onoga, one Gane, ovaj, kad su naši onako čudno izgubili od Gane, a naš je bio selektor Gane. I tako je onda, mislim, čini mi se da sam shvatio obrazac, mi svake godine kad se kvalifikujemo, mi u stvari prodamo celu reprezentaciju. Jer kad postanu reprezentativci i kvalifikuju se, poraste im cena i onda se oni prodaju. Kad se prodaju, oni neće trče da ne povrede noge. Da. I to ti je to. Mislim, i mene uvek vređa isto. Bolji protivnik, ne znam, mislim, bilo smešno da protiv Brazila, mada vidiš, i nije smešno, možda pa se pobedi Brazil, ali tako. Ali, ovaj, znaš da trčiš? Mislim, zaboravio si, šutneš loptu, nije ti dan. A možda trčiš, recimo. Tako Forrest Gump, makar trči. Bravo, trči, bre. Znaš, ja kažem, ja sam gledao 10 minuta, razumeš, mislim, ono stoni futbol, pazi. Oni stoje, lopta se odbija od njih, mislim, niko ne trči. Čekaj, bre, kako beše ono, znaš, završi se utakmica, ovaj je pretrčao 20 km, ali tako kažu, ovaj je 10 km, ima statistika. Ovi naši, pazi, od slačionice do terena više prešli, razumeš, nego što su prešli na terenu. Mene kukavištvo nervira. Ne znam, razumeš. Znači, ja Hrvatima stvarno njihove reprezentacije svakoj odajem priznanje, oni se bore kao da im je zadnje. Kao da im je život u pitanju. Šta god da igraju, ali tako? Takvi su u vaterpolu, takvi su u ovaj košarci, rukometu, takvi su u rukometu, da, u svemu. Oni igraju kao da će da poginu. Znaš, i to mora da ceniš. Plaču kad daju gol. E, znaš, mislim, plaču kad daju gol. A ona Francuska, kako može da zamisli Francus da će Francuska da pobedi kada imaš dva Francuza u reprezentaciji? Deš, da ti je, on samo pitanje u slačionici šta se događa. Da. Znaš, pazim. Da li, to je velika problematika. Pa ne znam, da li se sećaš kad je onaj, kako se zvao, onaj holandski, onaj crni futbaler, onaj davno što je igrao. Brut. Da. Kad je pričao kako su ga maltretirali Cruyff i ovi ostali, kako su rasistički ispadi bili i tako dalje i tako dalje. Znaš, Evropa je rasistička, ova bela Evropa. Ona je u suštini rasistička, zato što oni zamišljaju, i to je sad im neobično, oni su zamislili da primaju sve te migrante da budu prosti fizički radnici, a oni da budu gazde. Mislim, to je bila ideja. Neće oni da prime neke situirane, obrazovane ljude. Onda dođe Batačaraja. Tako. I imao si onaj referendum pre, kad beše 10-15 godina u Švajcarskoj, da li ćemo da primamo još stranaca, 75% kaže da. I onda ih oni intervjuišu, kaže što da, pa kaže, pa neću valjda ja da čistim ulicu. Znaš, to je taj imperijalni karakter koji njima ostao, znaš, jer oni su, znaš, ti kad čitaš istoriju Evrope, strašno interesantna, zato što Evropa je bila primitivna, divlja, mislim, nikakva, civilizovana, mislim, pa ti kad gledaš do nekog 13. 14. veka, kad su počeli da se formiraju, ne znam, Francuska, Španska država, Engleska, u nekom ozbiljnijem smislu, su bili, bre, divlji ljudi. Po drveću živeli, razumeš, ovoga. Ozbiljno, bre. Kao Stonehenge, razumeš. Koji, bre, Stonehenge? Pa imaš one slike kako su ga montirali, sećaš se, detonirali, razumeš, kakav, bre, Stonehenge? Astronomska observatorija. Englezi su skloni laži. Pazi, ovaj je probušio Darwin na lobanju, probušili su jednu rupu i stavili od majmuna vilicu da dokaže da su ljudi nastali od majmuna. To je ta čuvena lobanja iz Piltdowna koja se posle ispostavila kao prevara. Znači, oni su, njihova država je na prevara napravljena. Pazi, to je smešno, mislim, smešna priča, kao engleski narod. Koji je engleski narod? Pa ne zna se ko živa, bre. Da nisu Rimljani tamo došli, ne bi znali kako se zovu ti ljudi tamo. Oni bili nepismeni. Mislim, a to nije pre 1000 godina, razumeš, mislim, to je pre 14-15 vekova. Mislim, znaš,
I onda oni nama pričaju kako smo mi ljudi bez civilizacije i istorije koji ovde svi na Balkanu. Meni je bilo, ja to stalno pričam, bilo mi strašno interesantno, bio sam nekim Irancem pre jedno 15 godina, koji je istoričar koji meni objašnjava kako su Srbi, Hrvati, Iranci. I oni to uče u školi. Meni je bilo fascinantno. Oni uče u školi da su u stvari, da smo mi i oni potomci nekih, tu sa granice Indije recimo, na primjer, znači Arijevci, da jedan deo došao ovamo do Irana, kopnenim putem preko Afganistana, a da smo mi Hrvati. Odnosno, bilo bi pravilnije reći Hrvati i mi. Oni kažu Hrvati i mi, jer su kao više Hrvati Arijevci nego Srbi. Da su došli, ovde se naselili i onda oni kažu da su oni bili kao vođe plemena i aristokratija, a kao pomešali su se s ovim divljim plemenima. Ovde i tako su nastali Hrvati i Srbi. Oni to uču u školi. I sad ima dosta istorijskih podataka da je to stvarno tačno. Znaš, ja sam dobio jednu sjajnu knjigu koja se zove Istorija Srpske crkve iz 1886. godine, u Zagrebu izdata, neki vladika Ničifor Ružičić se zove, i tamo piše, onda su Srbi došli 105. godine iz Indije. Iz Indije. Iz Indije. Na, pa tako su zvali Indiju. Iz Indije, kaže, su došli, kaže, na Peloponez. Znaš, pazi, to pisao ozbiljan čovjek, mislim, poziva se tamo na neke istoričare. Znači, ima svašta, istorije, ova sadašnja istorija stvarno falsifika do falsifika. Znaš, evo što smo pričali malo pre, pa mi ne znamo šta se događa u Ukrajini, bog te, pored interneta i ovog. Da. A znaš šta je bilo u bitci za, kod Hastingsa, mislim, pre 1000 godina? Znaš, da, mislim, i za njih 100 godina je najupitnijih, ono kao što to je moderna istorija. Ali sad kad smo došli do ovde, do migranata i do toj neke kolonizacije, je li to, da kažemo, prvi način genetskog modifikovanja ljudi? Ili jedini? Imaš onaj, preveden kod nas, onaj roman onoga Michela Houellebecqa, zove se Pokoravanje, u kojem opisuje kako je hipotetično Francuska postala muslimanska zemlja sa muslimanskim predsjednikom. I vrlo je onako, mislim, vrlo je prepoznatljivo kako nisu hteli podržati desničarku, znači Marine Le Pen, jel tako? Da. Kako su se udružili muslimani i ovi kao liberali u Francuskoj izabrali ovog. Znači, prvi način je, na kraju to piše, znaš, ko zna da čita, ima onaj Kaler, onaj Grof koji je osmislio koncept Evropske unije 20. i neke godine, i tamo lepo piše da su evropski narodi okoštali, imaju jaku nacionalnu svest i da ih treba razvodniti malodošljacima, ubiti im tu tradiciju, znači to, ne znam, crkva, te tradicionalne vrednosti, to kao neki Sveti Sava, kao, mislim, budalaštine neke, znaš, neka crkva, kao, isto sve budalaština jedna, kao to je to novo evropsko, znaš, i tako. I onda prvo dovedeš te tipove, a onda, naravno, sledeća faza je integracija, kao. I to je bi kod nas bilo, sećaš se da je bilo oni priča, oni će zameniti ove naše koji su otišli. Se sećaš toga, to je rekla promocija, naša... Promocija je bila, da. Da, mi imamo, pa čak i predsjednik je rekao da mi imamo slab natalitet, ljudi nam odlaze, oni će povećati natalitet. Oni će povećati. Uvozimo muškarce, mislim. No, ako već uvozimo muškarce, evo Ukrajince, mislim, Ruse, lepi, plavi, naši, bliski, mislim, je li tako? Što bi uvozili, mislim, iz Bangladeša, mislim, i Maroka i Pakistana, iz Šrilanke, razumeš ovoga, te ljude... Ti iz Bangladeša mi ništa nisu jasni, pošto njih ima dosta u Obrenovcu. Mislim, kakvi su to migranti iz Bangladeša koji su pobegli zbog političke situacije. Nema u Bangladešu, nema rata, koliko ja znam, znaš ovog. Ali to je sad neka druga priča, što kaže. I to je u suštini, ti imaš, ja sam negde pročitao neki podatak koji je, ne znam da li je moguće, ali se tvrdi da samo u Nemačkoj ima 13 miliona tih migranata, što legalni, što ilegalni. 13 miliona na 80 miliona Nemaca, pazi, to je 15% populacije. Znači, svaki, koliko mu to dođe, šesti, i stanovnik je već neki migrant, znaš. I to je potpuno neverovatno. Onaj kaže, kad su bili ovi nemiri u Maroku, kad je Maroko ovo, ono, pobedio koga beše, i oni su popalili tamo Brisel, razumeš, potamanili tamo one policajce, i on intervjuiše onog jednog, a on kaže, mi smo došli ovde da pravimo decu, vas pobedimo i da, kaže, ovu trulu Evropu srušimo, kaže, da budemo islamska tvorevina. Onaj muftija parijski je rekao pre 15 godina Notre Dame će biti odlična džamija, mi smo već napravili projekat, samo mu fali nova kupola i, ne znam, minare, razumeš, da napravimo. I to se odigrava sad, zato što nema nataliteta, ali tako, odigrava se izvesna zamena stanovništva. Ali da li su te zemlje to i zaslužile, s obzirom da su bile kolonizatori, s obzirom da su živjeli od roblja, ove rute se izjavio juče, ali tako,
crncima zbog trgovine robljem. Kao izvinu, posle 160 imaš, godina se izvinio. Amerika, tu još interesantnije. Amerika kako izgubi koji rat, oni prime iz te zemlje sve te njihove koji su zbrisali. Pa su posle Vijetnamsko primili Vijetnamce, ali tako, znaš ovoga. Posle Somalije oni su primili gomilu Somalijaca. I oni su se naselili tamo negde na ovoj istočnoj obali i imaju svoju senatorku. Toliko ih ima da su izabrali svoju senatorku, Ilhan Omar se zove ta senatorka, koja se udala za rođenog brata, jer to u Somali ok. Razumeš? Zato što ti kad si imperialista, ti uvoziš te ljude za ovo, za ono, mislim, iz tih zemalja, neki nemiri, oni dolaze. Da si popušio, da prostite, kovi iz Afganistana, sad. Amerika je primila 40-50 hiljada iz Afganistana samo. Iz svakog rata koji su gubili i bežali, oni su primili 50-150 hiljada ljudi, razumeš ovoga. I to je to. Ali nema melting pot, nema ono što su oni pričali kao oni će se pretope postanu Amerikanci. To se nije desilo nigde. Gde je to nastala u Nemačkoj nova rasa, nova, ovaj, kako se zove, nacija između Nemaca i Turaka? Kakvi, mislim, to je priča za malu decu. Ko svako koji je bio u Nemačkoj. Ja sam bio pre... Mislim, 10. godina, slučajno nešto, sam se zatekao u tom Kreuzbergu, to je jedno predgrađe Berlina, gde su Turci. Pa ti tamo teško možda shvatiš da si u Berlinu. Znači, treba ti malo da pogledaš okolo, da prepoznaš, mislim, poneki nemački natpis, mislim, neku radnju. Znači, to je čisti Istanbul, mislim, stvarno, od muzike, svega ovamo nam. Kad odeš u Ameriku, recimo, u predgrađe Los Angeles, korejsko predgrađe je Koreja, mislim, Meksičko, naravno, ovde gde su ovi latinosi, mislim, oni ni ne znaju engleski. Mislim, ja sam stalno išao neke sendviče da jedem, pošto američka hrana neukusna, oni prave odličnu klopu. Ne znaju engleski uopšte, mislim, kažu kako smo se sponazili, meni španski očigledno suđen, mislim, kao sledeći jezik dučim. I ovaj, naš hola, mislim, naš, sve ombre, mislim, naš. Ma, favor, da, ma nemam pojma, razumiješ, naravno, ali... Znaš da kažeš, da, ono, ovaj... Odlično klopu imaju Meksikanci, samo da. ljuta, za moj želudac. Dobro, jel ljuto zdravo? Jeste. Ali? Pa zdravo je, samo što mi, ne znam, nije, znaš, nismo naviknuti, verovatno. Zato što to je interesantna priča, svi ovi što imaju gastritis, oni neće da jedu ljuto, kao, znaš. A u stvari ljuta papričica se koristi. Čili papričica se koristi u lečenju čira. Zato što ona nadraže želudac pa se luči sluzu na koje oblaže, pa onda ovaj, ne dolazi do nastanka čira. Znaš, mnogo ima zabluda u medicini. Da li su zablude ili namerno, tako se priča. Znaš, ja sam sve više ubeđen da se namerno priča pogrešno. Veruj mi. Znači, sve ono što ja znam o medicini, znači, govori da oni nas mnogo lažu. Pričao sam pre neki dan sa Ćaletom i kaže mi, Ćale, kao istraži, molim te, ne znam s kim je razgovarao, kaže, koji godine, ja sad ne znam, možda vi znate, verovatno znate da su se promenile, mislim, jasno je da su oni promenili, ne znam, ono, u bolesti su postale prihvatljive i da to više nisu bolesti, znači od transgendera, ali tako, LGBT i ta neka varijanta. To još nisu, to će sad, verovatno, nije još svetska promenila. Ali, na primjer, smanjivali su kao nivo u fazonu kada nekog možemo zavesti po to da ima šećer. Nekad je, kaže, bilo 8, pa su spustili 6. 6-8 je bilo. 6-8 kad sam ja studirao, sad je 5-1, valjda, ili koliko, ne znam nije koliko je. Holesterol je bio 7,5, sad je isto 5-1 ili toliko. Ja ne pratim te nove vrednosti, pošto ne verujem u to. A je li to, mislim, zbog čega? Pa vidi ovako. Kad su smanjili holesterol za 0,5, 22 miliona ljudi su postali da uzimaju lek za snižavanje holesterola. Mislim, znaš, prosto ko pasu. Jednim potezom. Da misli ti, krvni pritisak treba da bude 125/85 za mene koji imam 68 godina. Pa sa tim pritiskom ću padnem u nesvest, razumeš, da umrem od infarkta. Mislim, to nije za pritisak za mene. Mislim, to je smešno potpuno. Mozak mora da ima krv, mora da ima šećer, razumeš. Matori kad snižavaju šećer, oni upadnu u demenciju. Nema hrane za mozak. Znaš, to je neverovatna priča jedna, znaš. Neverovatna priča kad se radi o šećeru, čak i nije toliko lekova, jer svi ti lekovi za skidanje šećera su prastari. Mislim, ništa novo nisu uspeli da naprave. Taj metformin, to, mislim, je staro 100 godina skoro. Ali jednostavno imaš klijentelu, znaš. Nešto se tu prodaje, tračice za, je li tako? Tračice za šećer, mislim, ljudi prate nešto. Pazi, ljudi se ozbiljno trude. Ja gledam ovde kod nas, skidaju holesterol, nesreći, ne zoveš ovoga. Što bre skidaš holesterol? Pa nema nikakav dokaz da je visok holesterol štetan. Ono što je štetno jeste visok holesterol i manjak fizičke aktivnosti kad si gojazan. To da. Onda dobijaš infarkt. Inače, recimo, gojazni ljudi
koji puno imaju fizičke aktivnosti, kad imaju visok kolesterol, mislim, oni duže žive, imaju bolje zdravlje. Potražiti na zadnje vrste. Suština je u fizičkoj aktivnosti i da ne jede šećer. Znači, to je suština priče. A ovo kolesterol nema nikakve veze. Kolesterol je esencijalan hormon, pa bez njega nema ništa. Nema vitamina D, nema polnih hormona, nema ovo, nema ono, nema ćelijske membrane, nema mozga. Jer, mislim, on ide u mozak najvećim delom. Ne, jer su krenuli sada da konstantno forsiraju, sve više i više se forsira veganstvo, a onda plus uporedo sa ajde da očuvamo životnu sredinu, nemoj da jedemo meso, nemoj da jedemo ovo, nemoj da jedemo ovo. Krave prde i stvaraju ugljen dioksid. Tako je, da, mislim, oni su glavni neprijatelji. Tako, oni su glavni neprijatelji, ali prdimo i mi. I onda, kad jedeš vegansku hranu još više. Da, znači, eto, 34 godine živim tu, pratim već negde od 12. 13. gledam šta sve sme da se jede, šta ne sme da se jede. Toliko toga, kada čovek krene da čita, shvati da se toliko toga promenilo. Ja sam za svoje godine doživeo da su rekli da nije dobro, ne treba jesti slaninu, ne treba jesti ovo, treba jesti zdravo, idemo, znači, ujutru se jedu neki musli, neki konfleks, nešto, mislim, a onda sad ukapiram da je čvarak vredniji od zlata, doslovno... Svinsko meso je verovatno nešto najkorisnije, znaš, slanina, mislim, bi trebalo da se jede neprekidno, zato što... Šta je problem s veganskom ishranom? Znaš, ove sve biljke su uglavnom genetski modifikovane na zapadu, što znači da su nutritivno bezvredne potpuno. Nema minerala, nema skoro ničega, znaš, ovoga. Zato što ljudi, genetski modifikovana hrana, biljka koja raste negde, mislim, bilo gde, tako, neka biljka, ona je razvila neke svoje mehanizme odbrane, ima i ona svoje probleme, pazi, suša, mnogo kiše, ovaj će da je popase, jel tako, mislim, pa ne znam, pojavi se neki pesticid, pa ovamo, namo, ima bakterija, virusa, osuši se, napadne neka infekcija, jel tako. I ona razvije neka mehanizme odbrane. Ti sad napraviš pesticid i tu biljku učiniš rezistentnim na pesticid. To je genetski modifikovana hrana. To ljudi ne znaju uopšte šta je termin. Znači, ti ubaciš jedan gen i sad ona ima enzim da može da razgradi taj glifosat koji najčešće se koristi, koji je neverovatno otrovan, mislim, izaziva rak i šta ti duša hoće, mislim, ima hormonska dejstva, pretvara muškarce u žene, znači svašta radi, kod nas se vidim koristi total taj, ma onako, sipaj samo, niko ne razmišlja o tome, i ti pospeš celu livadu, sve se biljke osuša, ostane samo ta, pošto je ona rezistentna jedina, i ona napreduje, fantastično. Šta je problem? Ona nema potrebe da se brani, i nema ništa u njoj. Zato što bi se branilo? Zašto, recimo, maslina je dobra za zaštitu od sunca? Pa gdje živi maslina? Na moru, na 46 stepeni, jel tako, mislim, bez vode i tako dalje. Ona luči materiju kojom se brani od ultravioletnih zraka sa sunca. Kad bi je premestio ovde da budu nekom kišovitom, ta maslina nema nikakav značaj. Mislim, ona nema to, ne stvara to. Što bi stvarala kad nema sunca? Eto, to je u stvari to. Drugo, ta genetski modifikovana hrana izaziva rak. To se zna. Taj profesor Francus koji je prošao toplog zeca, znaš, ti koji protrče malo prerano kukuriknu, znaš, oni ne prođu baš najbolje, on je čovek uradio jedan nevjerovatno glup eksperiment, uzeo je pacove i hranio ih kukuruzom genetski modifikovan. I oni su svi dobili rak i potrkli. I on je to objavio. I onda je krenula lavina na njega, znači Monsanto, svi ovi proizvođači pesticida, čudo, njega su izbacili s posla, mislim, on je bio jedan najeminentnijih istraživača, izgubio je posao, taj rad odmah povuče časopis. Znaš, ljudi ne razume kako to funkcioniše. Časopisi su deo iste priče medicinske. Isti koji su vlasnici medija, farmaceutske industrije, su vlasnici i časopisa. I onda on kaže onom uredniku, ne tupi bre, mislim, ti dobiješ od nas pare, pa ugasit ćemo časopis. Ali tako? I oni povuku, to je, vidjet ćeš gomila tih, najbolji radovi su uvek povučeni, retrakte piše. Ja samo te tražim, to su pravi radovi, zato što, znaš, to su ovi što žuljaju kamenčiću cipeli, to su pravi radovi, znaš. Ti ćeš videti takvi radovi ima koliko će, to su najvredniji radovi u medicinskoj literaturi. Međutim, vidiš interesantno, ti biolozi koji, pošto je on biolog bio čovjek, nije bio lekar, su očigledno nekako manje zavisni od sistema, znaš, manje i lova, valjda, nemam pojma šta je. Takav je bio, takva je pobuna bila u tom društvu, mislim, ti biologa, da su oni posle dve godine vratili taj rad. Pazi. Oni su vratili taj rad i Monsanto je na kraju bankrotirao zbog tog pesticida, zato što su tri tužbe u Americi prošle, gde su oni morali plate ogromne odštete da izaziva rak. I Monsanto je propao, bankrotirao, pa se udružio sa Bayerom. Sad je trenutno Bayer. Oni se zovu Bayer. Ista firma, isto sve proizvode. Samo se zovu Bayer, pa sad ovo što proizvode, to nije štetno. Mislim, pošto nije više Monsanto. Znači, to su ti fazoni. Jednostavno,
Oni su napravili taj koncept, dobra ideja, oni su pametni ljudi, znaš, malo im izmiče kontrola, to je malo problem. Zato što recimo u medicini sad Kinezi Indijci ubijaju. Znači, biotehnologija, to je sve u Kini. Znači, to je sve u Kini. Znači, Kinezi ubijaju, mislim. Znači, ti kad čitaš te radove o virusologiji, 90% su Kinezi autori. 90%, verujem ih, Šta vam to govori? Pa premešta se, nauka se premešta u Kinu, u Indiju, znaš, mislim, oni su prvo pametniji, sad su uložili velike pare, napravili su te ogromne centre, što bi onaj radio u Americi za 100.000 dolara, kad možda radi u Kini za 90.000 dolara. Ali ne treba da nas čudi zašto je iz Wuhana krenulo sve ovo sa... Ne, to je druga priča, znaš, Trump je imao dobri poteze, imao loši poteze. Dobro, on se najveći deo mandata borio za život, mislim, da preživi. Njega su stalno teli da smene, ali tako? Oni, mislim, dva puta probali impičmen. I sad kad smeni da ga apse. Jeste. Znaš, tako da on stvarno imao puno imao problema, mislim, da se održi na vlasti, znaš. Ali 2017. Trump je donio zakon o zabrani bioloških eksperimenata tih, kako se ono kaže, gain of function, kao dodatak funkcije. Da, pričali smo, da, o tome, da. I onda je u ta laboratorija u Fort Detricku, to je u stvari Fort Detrick je američka baza u kojoj se rade biološka oružja, oni su zatvorili, bar zvanično su zatvorili i prebacili u Wuhan. To je američka laboratorija u Kini. Mislim, znaš, to ljudi ne razumeju, to što je ona fizički u Kini, to ništa ne znači. Dobro, ali Kina se opet pita da li će nešto da bude na njenoj teritoriji. Pa da ti kažem nešto, Kina se nešto pita, znaš, uglavnom ti virusolozi koji su bili u Wuhanu, nešto i nema. Ne postoje više, izbrisani su. Nemaju spisku stanovništva uopšte, i sajtovi su im naučno-istraživački izbrisani. Nema nikog od njih, znaš, ono je ostalo na Li Meng što je pobjegla Ameriku. Li Meng, da, ta što je prebegla, da. Ona je ostala, ove ostali su nestali svi. Ali ona udara na kinesku vlast. Pa ona nju, oni koriste da dokažu kako su Kinezi pravili virus. Međutim, to će sada pukne, ta priča će da pukne. Ona je već pukla u stvari, u suštini. Već je pukla zato što je Fauci, već su isplivali ovi podaci da je on finansirao te projekte u Wuhanu, znaš. I to je sve isplivalo iz ovoga Huntera Bidena laptopa. Ona je stvarno idiot zadnje vrste. Ko je ono mental čovječ, ko ono romačina. Pa na kreku čovjek. Sam misli na kreku. Krek odlično topi mozak. Znaš, jako brzo, već posle par doza krene, već da ti nemaš problem sa brojem šešira. Najniži nivo narkomanije, znači. To je baš ono, on jako brzo uništava mozak, neverovatnom brzinom, znaš, ovoga. Met je samo gori, da. Met je gori? Met je gori, da. Kristalni met je još gori. Gledao sam na seriju, onaj Breaking Bad sa Heisenbergu, odlična serija, gdje tačno pokazuje i sliku Amerike, ali hoću se vratiti malo na ishranu, jer susreo sam se čak i sa hashtagom vegan cat, gde postoje Amerikanci koji su vegani, koji imaju kućne ljubimce mačke, koje su silom prilika postali vegani. I hrani ih salatama, trava. Pa dobro. Znaš kako te mačke izgledaju? Pa kako mogu da izgledaju? U mrtve. Vidiš šta je problem sa tim čistim veganstvom? Veganstvo je naravno izmišljeno kao sekta da se uništi meso. Bitka protiv mesa traje dosta dugo, kaže Svetska zdravstvena, meso izaziva rak. Ali tako beše, pre 6-7 godina. Pa lude krave se prenose junećim mesom. Ali tako, bolest ludih krava se prenosi junećim mesom. Znači, oni to povremeno su provlačili, sad je malo, izgleda da je cajtnut, malo je frka, pa se sve ubrzalo, znaš, sad nema više vremena za finese, nego udri, znaš, onako. Šta je problem vekanske ishrane? Znači, to je prvo da ima jako nisku nutritivnu vrednost, kad bi ti sam gajio pitanje. Druga stvar je, postoje stvari koje nema u veganskoj ishrani, to je slanina. To i postoji ta jedna masna kiselina, DHA se zove, ima neki dugačak naziv, nije ni važno. DHA, ona čini 30% težine mozga, nje praktično nema u veganskoj ishrani. Znači, nešto minimalne količine ima. Tako da svinjsko meso bi trebalo jesti, znači ne mora često da se jede, ali svinsko da. Juneće meso je problematično, ali ne zbog toga što je meso problematično. Znaš, ti imaš ovako, kaže Svetska zdravstvena, tad kad su saopštili, crveno meso izaziva karcinom debelog creva. Koja zemlja ima najveću potrošnju svinskog, goveđeg mesa na svetu? Mongolija. Koja ima najmanje učestalost karcinoma debelog creva? Mongolija. Ko je drugi? Argentina. Koja ima najmanje učestalost karcinoma debelog creva? Argentina. Kako sad čekaj, izvini, to meso izaziva. Meso krava sa farmi izaziva verovatno rak, jer je puno pesticida, puno tih hemije, tog čudesa što oni daju, hormona, Bog te pita. Zamisli ti ove piliće, to kad sam gledao i kad sam čitao, muka mi bilo da gledam. 80% kokošaka na ovim farmama, kokošaka ugine jer ne može da hoda. Toliko su gusto, da, čopave su i ne mogu da dođu do pojilice, da popiju vode i crknu.
pogotovo ove u KFC-u, što Batačići i to, to je da... Fantastično. Brutalno. Znaš, i onda oni šta rade s njima, samelju i pa hrane ove druge kokoške, pomešaju sa hranom, mislim, ovaj. Znači, ono kad vidiš, stvarno izgubiš volju ikad u životu, znaš. Ali ti imaš, recimo, kokoška koja kljuca, to su radili ovaj, eksperimente, ona ima više tih omega masnih kiselina nego losos. Losos inače ima jako malo omega kiselina, to je... Drugo, ovo nije ni losos što mi jedemo, odmah ti kažem. To je pastrnka. Da, da, da. To je kalifornijska pastrnka koja je nešto hibridizovana. Ja sam imao prilike, bio sam u Norveškoj nekoliko puta i gledao sam kako izgleda losos i probao da pecam. Ja ne znam da pecam, razumeš, ali taj koji me vodio je pecao. Losos, kad ga uvatiš, on je potpuno belo meso. I on ne može da se prži. Znači, raspadne se potpuno. Oni prave od njega nešto, skuvaju ga, pa mešaju sa nekim sirom, bešamelom, pa zapeku. Tako se jede. Dime. Ili ga dime. Da. Znači, on ne može da se sprema ovako kao riba i potpuno je belo meso. I vrlo, onako, raspadne se za čas. Ovo je kalifornijska pastrnka i ko voli, ko želi da se odvikne od lososa, neka pogleda, ima onaj dokumentarac jedan, kako Šveđani gaje lososa, to kad odgledaš, nikad još više u životu je lososa, nećeš pojesti, znaš, ovoga. To su gajeni lososi, ko ovde što u Beogradu, svi ovi brancini, sve ovo što stiže, to je sve gajeno. Nema takozvani divljaka. Da, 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 nema divljaka. Nema toga, mislim, to ja svako će ti reći kao stigo iz Albanije, da, kao da, da. Stigo divljaka. A jo, više iz Albanije, te sve, uziš, sve uzimamo iz Albanije. Ali šta naši, evo, da kažemo, kada bismo gledali da uvedemo najbolju moguću ishranu, jer znamo da tu se krije tajna imuniteta. Pa evo ti, vrlo je prosto. Znači, pre jedno, dva, tri mjeseca izašao jedan fantastičan rad koji niko nije obratio pažnju na njega. Fantastičan rad. Oni su analizirali 100 tih najvećih studija o ishrani. Šta je u stvari to što ti najviše produžava život? Bilo je ono, dužina života i zdravlje. Znači, dve stvari su kod ishrane važne. Da gladuješ, to je prvo. Znači, povremeno gladovanje i potpuno je beznačajno kako gladuješ. Znaš, ono, hrono ovako, onako, mislim, drugi dan, sve jedno, ali moraš da imaš 12 sati ovaj, interval najmanje gladovanja da bi je delovalo. To je ta autofagija što ovi zovu. Jel' tako? A druga stvar je da uzimaš puno, kaže, može malo mesa, naravno, puno kompleksnih ugljenih hidrata. Kompleksni ugljeni hidrati, to ti je kupus, recimo, naš, brokoli, mislim, i tako dalje. Krompir isto, isto to, znaš, mi je ovde pogrešno zato što ga pržimo. Pečeni krompir je vrlo zdrav, ali tako, ima svašta tu ovoga što se toga tiče. Tako da, u stvari, prava ishrana je mediteranska ishrana, sa ribom kao izvorom mesa. Pršut. Pršut, malo svinjetine. Sir. Jednom nedeljno, sir naravno. Kozi ako može, u maslinovom. Kozi ovdje, ako bi mogao da bude, zato što meni je to interesantno, koze su interesantne, ja sam kao klinac, Obrenovac je bio selo, mislim, znaš, kad sam ja bio klinac. Mislim, to meni sad smešno, to sad neki grad veliki, mislim, 71 stanovnika, budi bok s nama, ne znam što je parkiraš, mislim. Obrenovac je imao dve ulice. Bila glavna ulica, Titova, naravno, mislim, čija bi bila druga, je li tako, mislim, to će sada preimenujemo, valjda. Da, Aleksandrov, da. A druga je bila takozvana druga ulica. Znači, glavna i druga ulica, to su bile dve ulice, treća ulica je bila Kalja Visoka, kako se zvala, pošto nije bilo asfalta, nije bilo ni kocke, nije bilo one makadama. I tu bilo selendra jedna. I moj komši je držao koze. I meni je to bilo interesantno, koza je strašno interesantna životinja. Kad može da ne bira hranu, ona uvek brsti čičak i ono bodljikavo trnje. Čovjek bi očekivao što bi se mučilo oko onog trnja, razumeš? Mislim, oko čička, mislim, ima toliko hrane, tad u to vreme to bila oko livade, oko mene bila kukuruzišta, mislim, moja kuća je bila malo van grada tad. Mislim, sad sam u centru. Preselio sam se u centar, znaš, ovaj. Recimo, preko puta do mene je bila jedna komšinica, to je bilo to. Da. I preko puta je bilo kukuruzište, gde je sad osnovna škola, mislim, PKB imao tu, mislim, znači nije bilo stanovništvo. I ovaj, zašto to pričam? Zato što jedan od najkorisnijih materija koja postoji za ovoga je taj silimarin silibin. On je ščička. To ti je recimo za jetru, za ovo, za virusne infekcije i sve. I kozi sir je jako zdrav. Ali interesantno, ti kad tražiš podatke o medicinskoj literaturi, to ne postoji uopšte. Ova zapadna medicina, znaš, ti imaš teme koje ne postoje. Recimo, na primjer, ja sam opsednut teškim metalima, aluminijum. I mislim da ne postoji bolest ova moderna da nema trovanja aluminijuma. Znaš, ja bar nisam našao do sad.
I ti sad pogledaš, evo, danas sam recimo, ja znaš da imam ovaj podcast moj novi što sam napravio kao... Nisam znao, ne, kad ste izbacili, kad ste krenuli? Pa pre jedno, dva mjeseca sam, izbacim jednom nedeljno, zove se Pozitivno s doktorom Nestorovićem i onda obradim po jednu bolest. Znam da ste imali ranije? Imao sam, nešto mi sad bilo interesantno, sad sam malo promijenio koncepciju, malo je tako, ali i sad sam pravio neke te kao razne bolesti, ovamte, onamte i svuda utrovanje aluminijumom, razumeš, mislim. Ja završio danas kao prostatu, znaš, pošto to za muškarce interesantna tema. Znaš, time naravno pola izgubiš 60% gledalaca kad je prostata, pošto najviše žene gledaju te podcaste, one njih ne interesuje prostata, znaš, ali muškarci me tražili, ovi koji su bili. Ja ono zezanje radi, kad sam sve završio, rekao, slušaj, svuda je utrovanje aluminijumom, da vidim da nije i kod prostatitisa. Ja ukucam, jeste. Znaš, zato što se aluminijum, mi smo aluminijumsko doba. Pazi, sve od aluminijuma. Evo te tvoje konzerve su od aluminijuma, tako? Mislim, teflonski ovi, ovoga, čudesa, mislim, vakcine sadrže aluminijum, od ozgo pada s neba aluminijum. Znači, mi smo puni aluminijum. Tetrapak. Tetrapak. I on se taloži od tkiva, je li tako? Uh-huh. I sad, ja kažem, dobro, znaš, kako izbaciti aluminijum iz tela? I ti sad ukucaš, imaš taj PubMed se zove. To je najveća baza podataka iz medicinske literature zapadne. Uglavnom. Znači, oni ne indeksiraju Indijce, Ruse, Kineze. To ne postoji za njih. Je li tako? Znaš koliko ima radova kako da izbaciš aluminiju? Nema uopšte kao termin. Ne postoji kao termin detoksikacije aluminijuma. Znači, u situaciji kad znaš da sve ove degenerativne bolesti, Alzheimer, recimo, to je taloženje aluminijuma, Parkinsonizam, taloženje aluminijuma, Kronova bolest, ove zapaljanske bolesti, taloženje aluminijuma, mislim, to sve ljudi dokazali, razumeš, ovoga. Znači, u svim tim bolestima nema ništa od toga. Ne postoji uopšte. Pazi, kao da to ne postoji kao problem. E, to je ta medicina. Zašto? Zato što proizvođači aluminijuma nisu baš srećni da im smanjiš tržište. Znaš? Jer ti u stvari, u suštini, gde god udariš, meni je interesantno, ima taj profesor neki Chris Exley se zove, vrlo neobičan lik, znaš, onaj. On je onako, pomalo nije baš sa svim, čini mi se, u vinklu, ali je genijalan, znaš. Englez je jedan malo bizaran, znaš, ovoga, i on se ceo njega zove Mr. Aluminium. Znaš, ceo život se bavi tim aluminijumom, on je profesor hemije, inače, organske hemije, pazi, profesor organske hemije koji se bavi neorganskom hemijom, pošto aluminijum je, jel tako, mineral. Ali, i on je radio gomilu tih eksperimenata i pronašao to, da ne znam, kod multiple skleroze ogromne količine u mozgu, mislim, kod autizma velike količine aluminijuma u mozgu i tako dalje. I naravno, to bilo, svi su se smejali, mislim, kao, znaš, ovaj proizvođač aluminijuma ovoga. Međutim, šta se desilo? Zainteresuju se proizvođači ove vode bogate silicijumom. Ima ona Fiji voda, ima one neke vode koje su jako skupe, ima puno aluminijuma, ovaj silicijuma, ima, a silicijum izvlači aluminijum iz organizma. Odjednom eksplodira priča, znaš, da odjednom mainstream mediji kao aluminijum je opasan, ovamo namo, znaš, što se sad dogodilo, razumeš, ja kažem, ono čitam, pošto tu priču znam od ranije, jer sam ja tu njegovu asistentkinju koja je posle u Kanadu otišla, neka Lucija Tomljenović, jedna Hrvatica jako pametna, koju sam upoznao u Zagrebu, preko nje sam ušao bio u tu priču i šta se sad dogodilo, ovi postali pošteni, pa se pričali aluminijum. Ne, nego su ovi sad uložili ogromne pare u kontrakampanju da prodaju vodu bogatu silicijom. I to je zapad u stvari. Ako nestane neka velika firma iza tebe i ne pljune kintu, nema ništa. Evo, najpopularniji lek za lečenje astme, taj Simbicort, je pušten u promet 68. godine. A u Americi je registrovan 93. A počeo široko se primenjuje 2000. A znaš što? Ti bi sad rekao, pa što se nije primenjivo? Pa firma koja ga napravila bila mala jedna firma, beznačaj. I kad je kupila Astra, kupila Zeneku, Zeneca Astru, pardon, Astra je bila švedska firma, relativno mala, Zeneca ogromna, multinacionalna, englesko-američka firma, kad je kupila ovoga, oni kažu, ovo je dobar lek. I malo krenu, stimulišu doktore, malo drže predavanje, malo putovanje, znaš već kako to ide. Odjednom hit, blockbuster, razumeš, odjednom milioni komada. Odjednom kao, pa to je super lek, razumeš, mislim. Pa kako je postao iznenada super lek? E, to je ta priča. Dok ne izbaciš komercijalu iz medicine, meni strašno smete, ja sam ceo život držao predavanje, ja sam uglavnom, što kaže moja žena, ti završiš kao šaman, razumeš, na kraju. Mislim, ja sad lekove veoma malo primenjujem, trudim se uvijek da nađem neku prirodnu alternativu, i ima skoro uvek prirodna alternativa, ali recimo, ti da bi organizovao neka predavanja za lekare, neke edukacije, ti mora da angažuješ farmaceutsku firmu. Ko će naša da pokrije, da? Pa naša država nju ne interesuje. Našu državu uopšte ne interesuje da li se lekari usavršavaju. Znaš, oni ti traže da skupiš neke bodove za predavanje. Ali pazi sa crnjaka.
Neurohirurg može da ide na ginekološku sekciju da dobije 3 boda. Posle toga na ortopedsku, razumeš. Posle toga na higijenu mesa. I on ima svoj 20 bodova godišnje. To što to ništa nije iz neurohirurgije, pa dobro, na veze. Znaš, formalizovano, potpuno formalno. To je samo zavitlavanje jedno. Umesto da država, evo sad je, evo ja pričam 20 godina, niko me ne sluša, nema pedijatra u Srbiji. Znalo se da neće biti, zato što su bili matori, ni dugo nisu odobravane specijalizacije. U mom Obrenovcu ima 2 pedijatra u domu zdravlja, 60.000 stanovnika. Znači, to je ta priča. Ti nemaš nikakav plan nigde. Niko nema nikakav sistematski rad. To je sve od izbora do izbora, ali tako? Ova vlada već se zna da će biti do 2024. Ali tako? Ona je oročena kad je formirana. Ali tako? 2024. Da, da, da. Pa tad su izbori na republičkom i lokalnim izborima. Tako je, tako je, da. Na 2 godine oročena. Da. I sad ti osnivaš novo ministarstvo, slušaj. Novo ministarstvo. Pa znaš ti znaš šta znači kad osnivaš novo ministarstvo? Novi ministar, šta? Gde ću da ja sedim? Koju kancelariju? On tu jedno 3 dana obilazi kancelarije, kupuje namešte, razumeš, ovamo, onamo, mislim, stolice, fotelje, mislim, koje su moje kola, gde je moj šofer, ali tako, mislim, ovamo, onamo. Ko će da radi kod mene? Državni sekretar, ovamo, savjetnici, trtemar, gde ću njih da smestim? Dok se oni konstituišu, to je 6 meseci. Kad se konstituišu, to je juni. A sledećeg juna već neću biti ministar. Šta da radim? Da krenem u neku ozbiljnu reformu? Ma ajde bre, ajde malo da otaljamo ovo što ima, razumeš, da tu nešto kao radimo i u tom će prođe, bit će novi izbori pa da vidimo šta će... A usput će ovi koji su već duže vreme tu da prate agendu Klausa Švaba, da otvaraju kampuse, četvrta industrijska revolucija... Radit ćemo projekat da dokažemo da Srbi nisu genetski Srbi, jesi vidio to? E to, da. To jesi vidio tu rečenicu? Da. Mi ćemo uraditi projekat na 1000 ljudi da dokažemo da Srbi nisu Srbi, pa ide sledeća rečenica. Vrlo sam razočaran, ja tu ženu dobro znam. Ona je bila direktorka ovog instituta za genetiku s kojom smo odlično sarađivali dok sam ja bio na klinici. Potpuno sam šokiran šta se s njom desilo. Mislim, kakve su to izjave. Ja je znam iz potpuno druge neke priče. I prosto ne mogu da verujem da ona to izjavljuje. Znači, još uvek očekujem da ona demantuje to. Mislim, ne znam kako da ti kažem. Ali, znači, sledeća rečenica glasi, ovde su bile intenzivne migracije, mi ćemo dokazati da u stvari Srbi ne postoje. Mislim, to je suština priče. Jer ako mi nemamo nikakvu specifičnu genetiku, a migracije su velike, onda smo mi Srbi samo zato što živimo ovde, na ovoj teritoriji, ništa više. Znači, mi smo onako, došli smo tu, to je ona priča u 7. veku s Kavkaza, smo došli, tu smo se naselili, dobili neki jezik, nešto tu, mi tamo, ali mi u stvari u suštini smo, koji svi drugi narodi, nemamo nikakvu osobinu svoju. Melezari, da. Kako bre, izvini na pitanju, izvini, mislim, prvo to je, mislim, potpuno besmisleno. To se pokrenulo nakon pitanja, je li tako, onog španskih... Nemoj mi, molim te, dobit ću nervni slom, razumeš od ti. Ja, kaže, meni, provocira me jedan voditelj, kaže, vi ste rekli, radit će motke, ja kažem, boga mi govnave, kakve obične motke, mislim. Znam da si tako od Marića kad si bio... Pa to nemoj me zezati, pa to je strašno bre, izvini. Prvo, ko je to odobrio? Znači, kako možeš da uvoziš genetski materijal? Pa si, znaš da bi u Rusiji već bili u zatvoru? U Rusiji je to zakonom zabranjeno. I uzimanje i davanje genetskog materijala. To je bila državna tajna. To je državna tajna. Pa COVID test je najvećim delom služio za to. Najveća genetska laboratorija, najveća laboratorija za COVID u Londonu je priznala da je 10% uzoraka slala za genetske analize. A odakle su testovi dolazili? Testovi odakle su dolazili, to niko živi ne zna. Ja ne znam. Najveći proizvođači maski i testova su Kinezi. Kinezi. A vatreno oko, ili ti znaju, kineska laboratorija. Koja ne radi? Oni su čak i poznati po onim testovima za trudnoću. Da. Je optuženo onaj da je... Sad čekaj, mi smo napravili to vatreno oko, ja sam to 3 puta pitao, što radi nešto to vatreno oko, ali postoji. Neki prozorčić kao, ko za burek. Nešto radi. Ko za burek, ko za burek, da. Toliko, se sećaš onoga kad su bili Scholz i Macron kod Putina, pa nisu hteli da daju test. Da. Nego su sedeli na drugom kraju. Tako je. I onda su Francuska rekla zvanično da nisu hteli da urade test jer bi Rusi imali uzorak DNK Macrona. Koliko je to vredno? Jel' tako? Tako je. A ti ovde pričaš kao, pa to, kao srpski genom, pa to bez veze. Srpski. A to španske jajne ćelije, pusti ljudi, mislim, koji to daju. Mi stvarno nemamo jajne ćelije ovde. Naše žene više nemaju jajne ćelije. Sprema to zove da valjda bar imamo čovječe. Mislim, razumiješ, ako nešto valjda imamo. Gledajte, evo, pola gledalaca. Pa kaže, prazna je banka jajne ćelije u Kragovicu. Pa to je odgovornost ministra zdravlja.
što je prazna, neki napuni mi. Šta je to sporno, izvini na pitanju. Povedi novčanu nadoknadu za žene koje daju jajne ćelije. Inače žene idu recimo ono na veštačko oplođenje, 6, 7, 8 embriona oplode, el' tako? I zamrznu ih. I kaže, daj nam jedan embrion, evo, belo je dete, mislim, naše je dete, el' tako, iz Kruševca, majka, otac iz Trstenika, mislim... Ne može bolje. Ne može bolje. Ne može bolje. Mislim, pa, kakve su to priče, uvozimo jajne ćelije, ali mene najviše nervira, znači, to se jednom pojavilo u novinama, sklopljen ugovor sa španskom firmom. Kom španskom firmom? Ja hoću da googlam tu firmu. Nema ime firme. Ja sam me razumeš, hoću da izgooglam firmu. Sa španskom firmom bez imena i prezimena. Mislim, španska firma, razumeš. Možda sam ja osnovao firmu u Španiji, pa se zove španska firma. Možda je Žika Žikić osnovao, mislim. Znaš, da, možda su na kraju i ovi Ultra Kopa osnovao. Ko zna ko je? Ultra Sperma. Znaš, mislim, to je... Znaš, to su takve neke, takve ozbiljne stvari, ti saopštavaju potpuno cool. Ginekolozi nemaju šta da kažu. Ginekološka sekcija, ništa, njima se sviđa to, mislim. Lekarsko udruženje, čute, mislim. Njima je sve to okej, razumeš ovoga. Ja dođem posle kući, kažem moje ženi, neki je problem, bre, u meni, mislim. Meni nešto sve smeta, vidim svima lepo, bre. Je li tako? Svima je divno, samo meni smeta. Slušaj, ako samo meni smeta, ja ću da odem, bre, na godišnji odmor i da čutim, razumeš, mislim, ja šta da radim u životu. Ne može da prođe, bre, to mnogo ozbiljna priča, mislim. To je toliko ozbiljna priča, pa to je, veruj mi, u većini zemalja bi završili u zatvoru. Ali opet imamo te dve oštrice. Oni će da obezbede te neke, tu neku spermu iz Španije, ajde tako da kažem, seljački, ali ja čisto sumnjam da će ovde to da bude prihvaćeno. Znači, oni su osuđeni tu na propast. Mislim, mogu sad tu neke drugosrbijanke iz centra grada, kao, znaš, jer neće niko ni da ih oplodi, što se kaže. Da bi dete govorilo mućas gracias. Eto, u suštini nima, neće niko ni da, znaš, neće s njima da ima nikakav kontakt ni priroda, ne mogu, oni bi se verovatno zatrudele da mogu, čak samo da ih neko pogleda, ali to nije slučaj. Sve ono što oni, što guraju, to smo pričali večeras u emisiji, obije im se u glavu. A ako ne u Evropi, onda sigurno ovde. E, to je taj kod. Ali to je taj deo tog koda kojeg mi imamo. Sećaš, ne znam koliko si pratio, kaže onaj neki američki senator pre jedno dva meseca, kaže, Rusi su tradicionalni narod sa vrlo stabilnim genomom i ne možemo da ih promenimo, možemo samo da ih uništimo. Ja mislim da isto važi za nas. Znaš, možda čak smo i ja. Možda čak i više. Znaš zašto? Zato što takozvani trebljeni narodi, Jevreji, Jermeni, Srbi, pa delimično i Hrvati i Muslimani u Bosni, recimo. Oni narodi koji su imali, prošli kroz muku, oni su se selekcionisali, prosto rečeno. Znaš, to je kao biljke, samo one najotpornije prežive. I mi smo prošli sve i svašta tokom istorije. Ti gledaš našu istoriju, 2-3 puta na rubu iščezavanja. Narod na rubu iščezavanja. Ovde mi ne znamo srpsku istoriju, ali poslovni oni bečki ratova čuvenih, je li tako, kad se završilo 1696. godine, u Srbiji ostalo 10.000 ljudi. Prazna država bila. Svi pobegli u Vojvodinu i su Turci došli da im se osvete, je li tako, što digli bunu. Pa prvi svetski rat, mislim, pogine milion vojnika, pogine muškaraca. Mi smo puno puta bili na rubu istrebljenja i uvek smo se vratili. Kao i Rusi. Potpuno ista priča. Pazi, Rusi su isto tako imali, je li tako, periode kad izgleda da će nestane država. A onda su se uvek vratili. Ti narodi su prilično rezistentni, znaš, očigledno su prilično rezistentni. Ovi što su bili uljuljkivani zadnjih 100 godina, ovo je zapadna Evropa, uljuljkivani, znaš, naročito zadnjih 50 godina, ja sam, kad sam došao iz Nemačke, kad sam se vratio, onda sam ono, odeš svake 2-3 godine, nešto turistički ili nešto, neki sastanak ili neko čudo, i ti vidiš kako oni postaju debili. Mislim, smešno zvuči, znaš. Ja sam čitao neki intervju nekog američkog pukovnika koji je bio onim okupacionim snagama u onom američkoj zoni. I on kaže, ja sam sad bio kao otišao u penziju, otišao u Berlin, šokiran, kaže. Pa vi znate, kaže, da su nas, kaže, sačekivali mladi Nemci, tukli smo se s njima, kaže, američke vojnike su sačekivali, tukli se kad se vraćamo u kasarnu, a sad, kaže, ono nadrogirani, kaže, mislim, ne znaju kog su pola, potpuno izbezumljeni, razumeš ovoga, kaže, oni bre nisu sposobni da pređu ulicu. Oni su do te mere, da bi sprečili revolt, ja mislim lično da je to bilo posle Vijetnama. Znaš, ne znam koliko svi ste mlađa generacija, ne sjećate se, ja sam bio u Nemačkoj kad je bilo aktualno one crvene brigade.
one Baden-Meinhof, takozvana, ona frakcija Crvene armije, RAF se zvalo Baden-Meinhof grupa. RAF im je zvaničan naziv Rote armeje frakcija, frakcion, znaš, ovoga. I oni su bili teroristi, klasični oni liberalni teroristi, komunistički teroristi, ubijali funkcionere, mislim, ono, dizali u vazduh. Njihova popularnost je bila neviđena u Nemačkoj. Znači, mladi su bili oduševljeni s njima, pazi, pa njih su na kraju, nisu ni posluđivali, nisu ih pobili u zatvorima, ovaj umru u toku štrajka glađu, ova se obesila, znaš već, klasika. A sad, pogledaj sad Nemačku omladinu. Oni su onda ukapirali da je opasnost, da omladina raste, postaje revolucionarna ovamo, namo, mi će vama da damo puno para, puno droge, razumeš, puno društvenih mreža, vi se zabavite kući, kuckajte, a mi radimo svoju agendu. Što je problem? Odgajali su nesposobno stanovništvo. Nesposobno potpuno za sve. I ti za to mora dovedeš stolara iz Srbije, Poljske, Bugarske, Rumunije. Ne, Englez ne zna napravi više prozor, razumeš. Mislim, oni kakvi su im škole, razumeš, više ne može ni, ne zna da promeni diznu na motoru. Da, da, da. Znaš, oni su napravili naciju idiota i zavise sad od te strane radne snage. Ali šta je problem? Ako sad pukne ekonomija, ti će se vratiti. Pa neće sede tamo ako nema para. Ako su im plate iste ili približno iste u Nemačkoj ili u Bugarskoj, pa se vrati. Jel' tako? To sad naši radnici masovno svi razmišljaju da se vrati. Ja sam se bio u Švajcarskoj, bio sam 3 dana i držao sam neka predavanja za naše radnike, ove gastarbejtere takozvane. Otprilike 80% razmišlja o vraćanju. Čak i ovi koji su se rodili tamo i koji su dobro stojeći, kažu, ne živi se više tako dobro ovde. Kažu, ako sve prodam, otvorim nešto u Srbiji, živeću bolje. Evo, kažu, jutro sam preneo, samo kaže 3K Beats, da, uživo idemo. Možete polako da smislite neka, ukoliko želite u stvari da postavite neka pitanja, pa ćemo da pročitamo neka u programu i rado će i profesor da odgovore ukoliko su smislene, tako da potrudite se. Ima i neki koji su simpatični, to ćemo pročitati, ali sam jutros preneo neki tekst, kažu Nemačka fale lekovi, juče, kažu Nemačka nema dovoljno, kažu nema. Lekovi se svi proizvode u Indiji skoro i Bangladešu. A Bayer ništa, šta? Pa ne, svi se lekovi. Pa znači, ljudi ovde kod nas kaže nemački lek. U Nemačkoj ne postoji fabrika lekova već, ja mislim, sigurno 30 godina. Najveći svetski proizvod lekova je Bangladeš. Zašto? Zato što to prljava tehnologija. Znaš, to je jako prljava tehnologija. Oko ti fabrika lekova 30 km okolo je pustinja. Ovi što kod nas kukaju, Galenika je proizvodila penicilina, sad ne proizvode, oni ne znaju o čemu pričaju. Da Galenika proizvodi penicilina, ne bi bila nova Galenika naselje tamo, nego bi bilo groblje. To je mnogo prljava tehnologija, mislim, to se izvozi. I pre jedno, ja mislim, 7-8 godina bila je veliki skandal, francuska agencija za lekove je poslala neku komisiju u tu fabriku Bangladeš, najveću svetsku fabriku lekova, koja proizvodi ogromnu količinu lekova, ustanovili da neke 16 lekova prave budi bok s nama, mislim, ne poštuju tehnološki proces, mislim, i tako dalje. I onda su oni insistirali se ti lekovi povuku, pa su neki čak i kod nas neka 2-3 leka koja su bila povučena jedan period vremena. I onda se pokazalo da u stvari oni sve lekove proizvode falš. A to je bilo 968 lekova proizvodila ta fabrika. To znači sve lekove, jer u suštini imaš oko 1000 lekova, sve ovo su ostalo samo drugi nazivi, mislim, naš. Znači, ta jedna fabrika u Bangladešu proizvodi sve. Kad izgorela Pfizerova fabrika vakcina, gde se nalazi? U Indiji. Znači, to je sve tamo. E sad, do sad je bilo ovako, znači, Bayer, te neke velike firme, imaš 8 kategorija kvaliteta lekova. Znači, rangiranih. Prva kategorija, to je najčistiji lek, sa najmanje primesa tih, ili tako dalje. Osma kategorija koju mi uglavnom kupujemo je ono, falš, ili tako. To je najjeftiniji lek, oni sadrži to što treba da sadrži, ali u maloj količini ima dosta nečistoća. Ne prečišćava se i tako dalje, da sad ne gnjavim. I prema tome, Bayer isto kupuje u Indiji kao i mi. Oni su do sad kupili možda prvu, drugu kategoriju, mi smo kupili 7., 8., ali isto kupuju iz iste fabrike. I šta je sad problem? Nema love. Nema love. Znaš, jer do sad je sve to bilo prosto. Mi naštampamo 1 trilion evra i platimo. Hoće ovi da prime sa 1 trilion evra. Oni kažu, daj bre nešto. Nešto što može se iskoristi. Evo vidiš, najveća vest svih vremena u našim novinama nema mesto. Petro Juan. Saudijska Arabija će prodavati naftu u Kini u juanima. A do sad je svet postojao na petro dolaru. Znači, neće biti petro dolar. Pa ljudi shvate šta to znači. Ja ne znam, jel iko priča nešto? Znaš, meni je to,
to neko rekao, kaže, ja, kao sve on zna, razumeš ovo. Ja kažem, pa šta ću, kad su naši analitičari svi potkupljeni, neće kažu ništa. Znači, kad ga pitaš, on priča 15 minuta u krug i ništa ne kaže, zato što ne sme da kaže, jer mu je zabranjeno. Je li tako? Je sme neko da kaže, evo, ovi ekonomisti naši, ovi prozapadni ekonomisti, oni nisu videli tu vest, ja sam je video pre 5 dana, ona banka Bisona, najveća banka, banka banaka, kako zovu, centralna banka banaka ova u Švajcarskoj, ona International Bank of International Settlements, tako se zove, je saopštila da je otkrila 80 hiljada milijardi dolara koje ne postoje ili su dugovi ili nenaplative realizacije. 80 trilijona. Mislim, shvate ljudi šta to znači. Mi imamo ti koliko? 450 milijardi bruto nacionalni proizvod. 7 miliona Srba radi cele godine, zaradi ukupno sve što mi radimo, 50 milijardi. A fali 80 hiljada milijardi, neko proneverio. I to su sad primetili, pazi. A umeđu vremenu su naštampali 140 trilijona. Ukupni dug je, mislim, 500 i nešto trilijona trenutno. 500 hiljada milijardi dolara. Mislim, jel možda zamisliš tu cifru? Bilo je nešto da ako bi bile novčanice od 100 dolara, to bi išlo do sunca i nazad, ne znam koliko, stotina puta. To je količina novca kao ceo New York kad bi slagao, po 100 dolara. E, to ti je zapadna ekonomija trenutno. Evo, Rubini, koji konstantno u svojim nekim izjavama priča o klimatskim promenama, kako će one izazvati neku krizu, kaže da tek sledeće godine će se desiti prava ekonomska kriza, prava recesija. Pa Jeffrey Sachs, koji je, njega su zamenili definitivno klonom, pošto on sve priča suprotno ono što je pričao pre 5 godina, sve suprotno, i pljuje Ameriku i pazi podržava Putina i budi bok s nama, znaš, ali on je rekao pre otprilike 20 dana da sve će se dogoditi jako brzo. On kaže u roku od 30-40, sad je nešto povećao na februar neki, jer Amerika je bankrotirala, je li tako? To je već sad svima jasno. I šta su oni sad uradili? Ovo što sam pričao, znači, oni će sad izbaciti digitalni dolar, a ovaj će dolar da puste niz vodu. Praktično devalvacija, mislim, ili kako to, kao ono što smo imali 12 milijardi dinara, sad je to jedan dinar i krećemo iz početka. Ali to jedino nije moguće. Mislim, nije moguće zato što šta ćemo sa tim dugovima, mislim, šta ćemo s tim bankama koje nemaju novca, šta ćemo s tim ljudima koji su proizveli automobil, dali na kredit, banka garantuje za taj kredit, a banka nema love. Šta ćemo s tim? Je li tako? Znači, ta banka, kad pukne, propadaju sve firme koje su vezane za banku. Ti digneš kredit za laptop, je li tako, na 12 rata, i banka je dala proizvođaču laptopa garanciju, će mu dati pare. I banka pukne. Nema pare. Pa pući će i proizvođač. Kad pukne proizvođač sve puta. To smo već gledali 2008. Ja ne znam što je to toliko čudno, mislim. Pa 2008. godine se to desilo. Samo što su oni uradili, oni su napravili stratešku grešku, oni su štampali pare. Da ponovo odlože krizu. Znaš, ja to stalno pričam, meni je to... To je bilo da naj... Ne znam gde mi je ta knjižica. Ja sam tad išao na neki sastanak u Ameriku i na aerodromu u Frankfurtu, pošto ono leti se tamo do onog San Diego satima i satima, 11 sati, San Francisco, gde sam već išao, kupim neku knjižicu, bilo 2008. godine, kako će bankrotirati Zapad, tako se zove. Napisao neki nemački ekonomist. I piše bre sve tamo. I on sve ovo priča. I kaže, onda će oni se napraviti sad grešku, kaže, mjesto puste te banke niz vodno, da naprave ogromnu ekonomsku krizu, pa da se restrukturiraju dok krenu iz početka. Oni će, kaže, da vade banke sa parama države. Jer, pazi, to je perpetuum mobile. Šta ti radiš? Država spasava banku. Čime? Štampa pare. Potkrada svoje građane. A ti građani onda imaju manju kupovnu moć, pa manje kupuju, pa pošto manje kupuju, manje se proizvodi. Pa banka daje manje kredita, to ti je sad Srbija. Ko će da uzme stambeni kredit sad? Viš da banke sad samo što ne mole, idu po kućama, znaš. Aj uzmi života ti dva kredita, razumeš ovo. Što ne uzmeš kredit, razumeš? Al' tako? Znaš, to je stalno jedan začarani krug. Ja nikakav ekonomista nisam, ali ja polazim od one seljačke filozofije. Ako ja dobro zaradim, ja odem kupim nešto. Ti meni prodaš, pa i ti imaš neku lovu, ali tako? Pa se to vrti, pa odeš na pijacu, pa kupiš nešto. Ako niko nema love, ili ima neku bezvrednu lovu, novčana masa eksplodirala. Kraj priče. Biće veseo taj kraj priče. Da. Posto će biti tuže, naravno.
mora bude tužno, mislim. Da, ali evo, neko je baš postavio pitanje, ali mislim da smo to i pričali kako ćemo mi, naš prostor, da kažemo, proći kroz to. Evo, ja danas sam ispratio priču ovoj bif između Milanovića i Plenkovića, na primjer. Ovaj ovo gde je ruski, ovaj ovo gde je ovo, ovaj ovo gde je ono. Mi vidimo da je tamo podeljena ovaj priča, mislim podeljena priča tamo od uvek bila, ali kako ćemo mi, ajde kažemo, prvenstveno u Srbiji sa ovim ljudima koji su na vlasti, ali pre svega sa našim mentalnim sklopom, ćemo uspjeti da prođemo kroz te njihove dalje agende, kao što smo prošli kroz korona histeriju. Pa naravno ćemo proći, zato što, vidiš, mi smo, ja to pričam 10 godina, svima smatrao sam poludeo, znaš, ovoga. Zato što mi nismo imali vremena da upadnemo u tu klopku kao sve ove zemlje. Mi smo zbog ratova, zbog ovoga svega, sankcija, čudesa, mi smo relativno kasno ušli u tu priču, te lucky cash, mislim, ovi krediti, mislim, hiperprodaja i tako dalje. I dobili smo skoro, znaš, ispade skoro da nam je Milošević učinio uslugu što nas je uveo onaj ciklus ratova ludila, jer smo mi 11 godina kaskali za drugim zemljama. Hrvati imaju 3000 i nešto evra po čoveku duga, mi imamo manje od 1000. Mislim, jednostavno nismo stigli da se zadužimo. Drugo, imamo i malo drugačiju strukturu dugova, kažem ti, mi jako mnogo Kinezima dugujemo. Ne znam, ovim drugim zemljama, puno Americi dugujemo, naravno. To je, doduše, moram priznam, najvećim delom ova prethodna vlada, Mirka Cvetković, oni su izdavali te obveznice, to su kupovali američki fondovi, pa preprodavali Fedu i tako su mi pričali ovi ekonomisti, znači katastrofa jedna je bila. Ali mi imamo nešto sasvim drugo, znaš. Mi smo naviknuti na robnu razmenu. Kad puknu valute, znaš. Jel u Srbiji uvijek bilo, uvati mi jagnja, ja ću ti pregledam dete. Da, kilo sira, kilo vina. Da. Mi smo na jednom potpuno drugom nivou, znaš. Tu će propatiti ovaj urbani deo. Propatit će. Ja to pričam, to sam video i svojim ruku, 2008-2009. kad je bila to ona svetska ekonomska kriza, ja sam išao, bio je onom Airport City-u, je bila neko predstavništvo neke farmaceutske firme, što sam neki sastanak i dolaziš u zgradu koja je potpuno prazna. Tu su bile te agencije evropske, ta čuda, ne znam ti, neki brokerske firme i to je sve u jednom danu ispražnjeno, jer je sve puklo u jednom danu. Znači, ko će tu pući? Pući će ljudi koji se bave fikcijom. Stora neće da pukne, mislim, mora prozor da popraviš, ali tako. Drvo postoji da ga napravi, znaš. Ove što pesi hleba, on će da nastavi da živi, mislim, znaš. Ljudi će gledaju televiziju, znači, oni će da pevaju. Zanat, oni koji znaju nešto da rade. Da rade, tako je. Ova fiktivna zanimanja, ekološki savjetnik za zelenu agendu, oni naravno neće trebati nikom, razumeš, mislim. I oni će da budu izbačeni na ulicu. Ove 300.000 banaka, mislim, koje sve ima istu kamatu, mislim, i sve su bez veze, mislim, je li tako? Tako je. Znaš, ja sam ti, recimo, kao neki VIP klijent u Intezi i meni su sad obustavili karticu, mislim, zato što sam navršio 68 godina, pa sam u riziku da umrem, razumeš, otprilike, pa kao ne mogu da mi daje revolving karticu, kao, mislim, umreću, ostaviću dug banci. Strašno. Ja sam se smejao, meni je bilo interesantno, mislim, ništa me nije to uvredilo, mislim, znam koliko ima godina, neko koliko je to besmisleno. S jedne strane me proglašavaš za VIP klijenta, znači imam neku lovu na računu, a onda mi ne daš da koristim karticu, na toj kartici je iznos duga 1000 puta manji od onih para koje imaš. Ne znam, recimo, obustavili su mi za 67 evra duga, sam zaboravio platim nešto, mislim, ne mogu stignem, baš sve, znaš, dodem. Ja da je Bože, nešto se desi i ostaneš dužan. 67 evra, znaš, koliko je to besmisleno sve, to će da pukne. Znači, pući će gomila tih fiktivnih zanimanja, ovi što su završavali menadžmente, konsultinge, znaš, ove zvučne titule koje niko ne zna šta je, menadžer, projektni menadžer, to mi se najviše sviđa. Projektni menadžer, ali tako? Ima i sad puno ti projektni menadžera koji vode projekte, znaš, to će sve se ugasi. I mi ćemo se vratiti, ja mislim da je dobro to što se dešava, zato što svet mora da se vrati u normalu. Znaš, mnogo smo poludeli pored ovih. To je suprotno tom velikom resetu kojim ciljaju ovi iz Davosa. Ne znam ko je to napisao, da ovi naši novinarka rekao nama treba srpski reset i to je odlično, stvarno moram da priznam. Ne mogu se sad setim, odličan je bio članak. Nama treba srpski reset, stvarno. Znaš, a to je srpski reset je meni... Mnogo su mi čudni Hrvati, ova priča o evro, mislim, to je potpuno samoubilački. Mislim, sad uzimaš evro, čovječ. Da, oni su. U momentu kada evro propada. Ljudi se kojima kaže da su, ne mogu da veruju, ali oni su i prva zemlja, pilot zemlja za digitalni pasoš.
Pa dobro, znaš, imaš uvek eksperimentalne pacove u medicini, uvek ima na pacovima isprobaš, je li tako već? Da. Znaš, u moje vreme se pričao vic kad je bio ono kao socijalizam, pa kaže, je li, kaže, Marks bio, kaže, doktor nauka, jeste, pa kaže, Engels isto, jeste, kaže, Lenin bio, pa kaže, što ne isprobaš ovaj socijalizam prvo na pacovi nego na nama, razumeš, odmah, mislim, to je to, znaš. Oni uvek biraju što ne isprobaju taj sistem u Nemačkoj, mislim, izvini, nego će isprobati u Hrvatskoj, znaš. Kaže, pita Dragana Ninković, kaže, kada ćete da pokrenete školu integrativne medicine o kojoj često pričate? To je da došlo do besmisla. Sad ću ti ispričati, znači, tu sam dve godine išao u krugove, sve smo došli, bili skoro do kraja i zatvorili i sve. Ovoga. I našli smo franšizu nekog američkog fakulteta te prirodne medicine da bi se ispostavilo da to ne postoji kod nas. Znači, naše zakonodavstvo, naše školstvo, a naročito naš zdravstveni sistem ne poznaje pojam lekara prirodne medicine. I ti ljudi koji bi studirali 5 godina, oni bi završili i bili bi ništa. Ne bi imali pravo ničim da se bave. Znači, mogli bi samo da studiraju 5 godina radi zadovoljstva svog sopstvenog. Znači, bilo je puno muke. Našao sam bio način da to sve prevaziđemo preko neki Slovenaca koji imaju u Slovenskoj Bistrici, imaju već akreditovane te kurseve preko Skoplja i tako dalje. Ali šta je problem? Znači, nastava online, mislim, ti Amerikanci su se složili ozbiljan fakultet prirodne medicine. Znači, to su ozbiljne studije, 5-godišnje studije traju. Isto se uči anatomija, fiziologija, samo što ima predmeta kojih nema na medicini. Akupunktura, terapija biljkama, je li tako, masaže, mislim, ima svašta tu, što mi ne učimo na fakultetu nimalo, je li tako. I onda se ispostavilo kad ti ljudi završe, plate školarinu, dobiju diplomu, mogu idu u Ameriku da idu da rade, da nostrifikuju diplomu. Naše zdravstvo uopšte ne poznaje da postoji taj pojam. Znači, mora sada pokreneš proceduru. Ne znam da ću stići u toku života mog. Kod ministarstva obrazovanja. Da prvo prizna da to postoji uopšte. Mislim da treba da se radi. Pa onda kod ministarstva zdravlja da ono ih uvrsti. A znaš koji je to proces? Mislim, a bez političke podrške to je nemoguće. Potpuno. Ali kineska tradicionalna medicina... Pa to je deo od kineska. Ona priznata u Kini. Jeste. Pa onda možda postoje neke šanse, pošto vidimo da mi postajemo sve veći dužnici Kini, da se uvede ta neka varijanta. To je baš Srbija, znaš. Mm. Ja sam sad, kad sam bio u Švajcarskoj, oni priznaju šamansku. Čak i to. Znači, fond za zdravstvo, Krankenkasa, kako kažu u Srbiji, znači, možeš da ideš kod šamana da se lečiš od trošku fonda za zdravstvo. Kod šamana. Odeš na bečurke, čoveče, da se istripuješ, da? Pa dobro, oni ne znam koji su šamani. Pa dobro. Ovi latinoameričke ajahuasku koriste, to da, znaš, najviše ajahuasku koriste. Pa i otrove, ovaj. I tako nešto ima, da. Pa i koriste i ove razne, ove zmijske otrove i tako dalje, znaš, magic mushroom koriste, ali najviše ajahuasku. Ali, hoću ti kažem, znaš, i onda na kraju smo zastali, jer ja na kraju više nisam znao šta bi tim ljudima ponudio, ne znam, razumeš. Mislim, mnogo je tužno zato što smo baš sklopili, bili lepu priču i povezali se s nekim drugim ljudima i baš izgledalo da će biti super. I onda me čovjek pitao, doktore, šta ću ja biti kad završim vaš fakultet? I onda je moj odgovor bio, bit ćeš amater koji ćeš sedeti kući, znaćeš to i nećeš imati pravo da radiš u Srbiji. Znači, za to mora postoji ozbiljna politička volja. Ja se nadam da će da se konačno promeni ova okoštala struktura vlasti, ovo, znaš. Jer mi nikad nismo imali nikakve izbore i mi nikad nismo imali više partijskih sistema, se ne lažem. Znači, to priča za malu decu. Mi smo imali komunističku partiju koja je prerasla u SPS, je li tako? Kad je SPS pao s vlasti, došla je Demokratska stranka i oni su držali 12 godina, bila je jednopartijski sistem. Svi su bili u Demokratskoj stranci. Onda je Demokratska stranka osnovala naprednjake, pa su došli naprednjaci na vlast. I mi imamo jednu partiju. Smenjuju se možda personalno neki ljudi, ovde je uvek jednopartijski sistem i opozicija uvek bila neprijateljska, ali tako? Uvek je bila neprijateljska, mislim, oni su shvatani kao neprijatelji države. I mi nikad nismo imali više partijski sistem, tako da je sistem okoštao strašno, potpuno nefleksibilan. Pazi, pa mi, znači, Svetska zdravstvena ovaka kakva je priznaje 12 metoda tradicionalne medicine u lečenju ljudi. I naše ministarstvo priznaje, naravno, po automatizmu, ali tako? Ali napomen da organizuješ neke studije alternativne medicine, njima se diže svaka dlaka na telu. Dobro, znači. Da. Interesantna situacija, pošto mi imamo dva psa, dva bišona i jedan, mislim, ono kažeš, prosto prija čoveku životinja. Pogotovo vas je mnogo, mnogo ozbiljna priča. I pre nekih 2 nedelje neko ostavi malo mače u hodniku zgrade. I ajde da ga uzmemo, da vidimo šta u hodniku, da ga držimo. Hranica, uzeli ono mleko, kopiju mleka, onaj, da kažeš, onaj prah,
I da dajemo i ona se slučajno pokakila kod nekih likova na, na otiraču i oni kao da izbace, znaš, mislim. I rekao, ajde, nemo da, nisu nama naravno smjeli da kažu, ali kao pričali po komšiluku, sad će da izbace. I mi uzeli mačku, pozivimo dva psa, ajde uvučemo, ajde šta ćemo sa malom jadom. I krenemo da istražujemo malo mačkama. I naiđem i sad pita Aleksandra, kaže kako se lečite frekvencijama. Frekvencijama. Mm-hmm. I naiđem na neka istraživanja koja su vezana za predenje mačaka. Mm-hmm. Koliko pišu, možda se pronađe na internetu da, da mačke mogu da emituju taj neki nivo toko predenja frekvencija koje mogu da pomognu pri nekim ovaj, bolestima. Ja znam za bišone, priča se da su oni dobri protiv astme. Jesu, za astmu je dokazano, definitivno. Koliko su ljubimci u suštini kada sve se beremo pomažu? Mnogo, to je interesantna priča, ovo to što si pokrenuo, jako interesantna priča, recimo od dlake mači. One na bradi što imaju, mm-hmm. znaš. Kad im sečeš dlake, mačka ne zna da skoči. Pada. Da, ono to gubi... su antene. Da, antene. To je strašno interesantno. Recimo, imaš taj eksperiment, uzimali su pacove. I onda im odseku one, isto oni imaju one dlake, znaš. Aha. Kako i crtaju s onim dlakama na ovoj. I, ovaj, i recimo, kad pustiš normalnog pacova da pliva, on pliva sat vremena. Mislim, toliko ima snage. Ako mu sečeš dlake, on se udavi posle pola minuta. To kod njega zove strašnu paniku jer više ne može da prima impulse. Ne osjeća prostor oko sebe. Zato što oni komuniciraju, mi čujemo nešto malo, mi, ljudi čuju između 20 Hz i otprilike 20.000 Hz. Ja otkad sam pustio brkove, čujem, osjećam. Imaš ozbiljnu priču zašto, recimo, zašto monasi drže, imaju dugu kosu, mm-hmm. tako. Zašto veštice imaju dugu kosu i te kao vidovite žene, znaš, ona Marija Oršić, to je bila kao ona misterija, zašto je imala kosu do peta. Zato što te dlake primaju frekvencije. Pazi, mi smo u moru frekvencije. Znači, ovo je sve frekvencija. Na kraju fizika kaže, mi nismo materijalni, mi smo samo talasi, jel tako, raznorazni talasi. I to lečenje frekvencama, to je meni toliko tužno. Meni je tužno da pre 70 godina smo znali da rečimo rak na taj način, a sad, posle 70 godina, nas ubeđuju da je to budalaština. Jel tako? Znači, ima taj neki Lahovski, Žorž Lahovski, on izgleda bio Teslin ovaj, asistent, mada se malo zna o njemu, i on je konstruisao taj jedan aparat. Taj aparat pravi čovjek u Beogradu, jedan za 2000 evra. Imao sam prilike da ga vidim i imao sam ovaj, prilike da vidim i kako to izgleda. To je fantastična priča. Znači, pošto je dosta teško, priča je dosta jednostavna. Znači, ćelija je tako električna, mislim, mi smo sastavljeni od električnih, malih električnih baterija, mislim, svaka ćelija ima elektrisanje, elektrisanje stvara frekvencu, ali tako, jer to je polje u stvari, i ti, zdrava ćelija ima jednu frekvencu, bolesna ima drugu frekvencu, i ti sad, ako znaš frekvencu bolesne ćelije, ti možda i ubiješ selektivno, recimo, ćeliju raka, ćelija raka ima 10 do 20 milivolti na elektrisanje, naša ćelija 70 do 100. Na elektrisanje daje određenu takvu frekvenciju. Prema tome, kao što možeš selektivno ultrazvukom da razbiješ kamenac na zubu, ali tako, selektivno, samo kamenac, ne razbiješ zubu. Čak ima da se kupi za pse skidanje kamenca. Jest, je li tako? To sam video, da. Ili da razbiješ čašu, ono, visoko C otpeva, ono, pukne čaša kristalna, ti možeš da ubiješ malignu ćeliju selektivno, samo malignu ćeliju, da ove druge ne pipaš uopšte. I on je konstruisao taj aparat koji emituje neku gomilu tih frekvencija i izvanredne rezultate imao. I ovaj, onda su mu dali neki 10 pacijenata da leči u Njujorku ovaj, od karcinoma, uznapredovali ih. Bili odlični rezultati, udari ga taksi i pogibe. Puno ih je poginulo ovaj, od ti taksija. I Tesla je udarao taksi u Njujorku, znaš, ovaj, ti taksi. I postoje dva uzroka smrti takvi ljudi, taksi i požari. Mnogo im gore laboratorije, znaš, nekako zapaljivo tamo, znaš, kove kineski tržni centri. Znači, to gori ko ludo, razumeš, ovo je. Postoji cijela jedna, ja sam stvarno pristalica sa te teorije da ima Men in Black. Ima neki ljudi koji ne dozvoljavaju ovaj napredak, znaš. Meni je bilo najinteresantnije ona dva Rusa što su smislila automobil na vodu, sećaš se, 2005. Njima je došao na sajam automobila u Parizu, oni su dovezli iz Moskve, Sankt Peterburga su došli u stvari, s tim automobilom na vodu nisu točili gorivo i prikazivali ga, mislim, sipaš vodu, on ide. Mislim, ništa nema laži, nema prevare. Došao je zamjenik francuskog ministra da ih upozori da beže, da će ih ubiti. Oni su pobegli u Sankt Peterburg, jedan je poginuo usput dok su dolazili, drugi je posle toga izgore automobil, odmah posle par dana. Zato što automobil na vodu bi uništio sve. Sve. Sve.
sve. Besplatna test energija bi uništila ovaj sadašnji svet. Da. Kako ti držiš ljude u pokornosti? Mora da rade, da bi zaradili pare, da za pare kupe hranu. Energija je besplatna, hrana je besplatna, voda je besplatna. Neću da radim. Usedim kuću, sigram s decom, znaš, gajim kućiće, mislim, ali tako? A onda država nema vlast na tobo, znaš. A što se kućića tiče, pošto ja imam isto dva kućeta, samo kafkaska ovčara, malo su veći nego tvoji bišoni. Moja ćerka inače ima bišonku i mačku. To da vidiš, to je interesantno šta su ti životinje. Dva najbolja prijatelja, mačor i bišonka. Znaš kako se igraju? Moja, ta mi je uginula pre nekoliko godina, imao sam isto ženku kafkaskog ovčara, pošto ja samo te, sve volim, te velike, pošto imam dvorište. I omaci se mačka ispod njene kućice. Znači, ima veliki boks tamo, ima veliku kuću, omaci se mačka i tri mačeta. Ja dođem ujutru da je nahranim, mačići izađu i jedu iz njene, one ovolitske mačići, mislim, nemaju 3-4 dana. Jedu iz one njene činije. I ona i ne pipa uopšte. Ona ih pušta, da. I sad ona bi htjela isto da jede, znaš. Ona dođe okolo, ona mače bezobrazno, okrene joj dupe, ne daju da priđe. Da, da. Neverovatno. Oni su bili tu 3-4 dana poslije ih je ova mačka odvela negde. Znači, to ja nikad u životu nisam vidio. I posle mi je palo na pamet, životinje veoma retko napadaju male životinje drugi. A kuče je, to su Rusi radili, jako puno su radili. Kučići i mačke imaju telepatsku vezu sa gazdama. Odnosno, ja ne volim da kažem gazda, nego sa partnerom, razumeš, ovoga. I oni imaju telepatsku vezu. Ima taj neki lik, i on je vrlo neobičan lik, ali genijalan. Ima taj neki moj omiljeni, neki Rupert Sheldrake se zove, napisao knjigu, on se bavio dosta time. Napisao knjigu Pas koji je čekao gospodara. Znaš, i evo sad ja kad dođem uveče kući, oni mene čekaju na kapiji. Na koju kapiju dođem, pošto imam dve kapije, na toj me čekaju. Kad god da dođem, različita su vremena, oni me čekaju. Oni znaju kad ću ja da dođem. Znaš, i ja pitam ovu komšinicu, jednu noć sam spavao tu u Beogradu, kažem li su čekali na kapiji, ne, kaže, bili su sve vreme ova. Pa da ja kad se parkiram, kako prilazim zgradi, osjećaju, tako je. Već kreće lavež, kreće haos, kreće ludilo, a sad i mačka sa njima trči ispred mene. Pa da, mi, znači, imamo, ludilo, da. Mi imamo puno dokaza za telepatiju, samo što, znaš, to opet spada u tu priču, znaš, kao to je bez veze sve. Imaš jedan glup primjer, mislim, pošto ja pedijatar, znaš, to sve trudne žene znaju. Žena kad je trudna, porodi se, ali tako, i njoj krene mleko kad je dete gladno. Dete još spava. A krene mleko, tačno kad dete će se probuditi, ono se probudi i traži da sisa. Jer komunicira telepatski, znaš. A mi to svi znamo da postoji ta telepatija. Znaš, ona već klasika, nisam video Žiku, sanjao sam ga ili ne znam šta i sutra ga sretneš. Je li to slučajnost? Pa mislim, previše takvih slučajnosti, je li tako? Znaš, ovoga. I imaš puno tih fenomena. To isto ne sme da se priča u nauci mnogo o tome. Zato što to je subverzivna ideja. Znaš, jer ti će da kontrolišeš ljude, ali ako telepatski komuniciraju, kako ćeš misli da im? Znaš, možda imaš policiju i za misli. Ja mislim, to je malo, ima tu i ovih čipova, da je to u stvari ta neka priča. Znaš, imaš to kad čitaš, kao Englezi su navodno pre par godina bilo, konstruisali neki aparat, mogu da čitaju ti misli, kao. Mislim, lažu, naravno. Znaš, to su članci koji su usmereni da ti ubije želju za otporom. To je kao američki filmovi. Ti gledaš američke filme, ja obožavam američke filme, to je toliko glupo da više nema nikakvu logiku, nikakvu svrhu nema. I sećaš se onog filma gde se Denzel Washington vraća kroz vreme? Kroz vreme, da, kao da. Sećaš? Da. A šta je podtekst u stvari te priče? Nema šanse da se boriš protiv Amerike. Mi smo toliko ispred vas u tehnološkom, imamo to i ti. Svaki otpor je uzaludan. I onda ovi sa lukovima i strelom, razumeš, u Afganistanu ih napičeše, mislim, izginuše, pobegoše. Je li tako? Da. Znaš, cijela ideja tih filmova je u stvari da pokaže kako su oni toliko ispred nas. Oni imaju neka tajna oružja. Znaš, sad odom nešto i nemaju u Ukrajini ta neka tajna oružja. Mislim, baš i nešto ne funkcioniše. Sve imaju one osnovne, da ništa. Kažemo, da. Kaže ovaj neki, imaš, ako pratiš onog Scotta Rittera sigurno, kad on kaže... Kaže, mora se završiti rat u Ukrajini, bre, pokazao američko oružje, ništa ne valja. Znaš, ima i taj element, jer oni, pazi, najgori avion svih vremena, kao F-35, koji oni sami kažu ništa ne valja. Oni su naterali sve saveznike da ih kupe. A jako je avion iz đubre, on pada sam od sebe, svi onaj japanski kako pada u more, sam od sebe. Nemačka sad kupuje 100 tih aviona, pazi, F-35, koji su potpuno bez veze, razumeš, mislim, zna se da je bez veze. To je ta moć koja ti, kad si ti neku zemlju pokorio, pa oni mora da rade. Znaš kako je rekao Noam Chomsky? Iza svakoga prodatog kopije Windowsa stoji F-16.
neće kupiš kopiju Windowsa Microsofta, a mi ti izbombardujemo pa kupiš, ali tako? Pa to smo mi gledali. I ti se pitaš, ja se dosta bavim kompjuterima, sad nešto malo ređe, nemam više vremena, toliko. Ti imaš recimo, na primjer, mi smo kupili neki sistem za zdravstvo kao vođenje, kao neki Budibox nama sistem, naravno, koji sve. Mene pita bivši makedonski ministar zdravlja pre par godina, što kupiste to, mi ih isterali, bre, kaže, to kaže najgora firma na svetu. To je strašna korupcija bila, da ne širim sad priču. Ti imaš recimo, na primjer, zove se OpenMR, Electronic Medical Records, sistem koji su 1000 doktora i 1000 programera napravili potpuno besplatno. Za vođenje bolnica, svega, besplatno. I on je preveden na srpski, na latinicu i ćirilicu. Besplatno. A mi nećemo to, mi hoćemo ovaj plaćeni. Zato što je tu korupcija u pitanju. Nećemo džabe. Taj sistem besplatni koriste neke nazadne zemlje, nešto Nemačka, beše Japan, Norveška, ove siromašne, ove bedne zemlje. Oni koriste taj besplatni, a mi koristimo ovaj plaćeni. Al' tako? I to je u stvari ono što upropasti jednu zemlju. To je korupcija. Ja mislim lično da bez suzbijanja korupcije, mi stalno imamo neku borbu suzbijanja korupcije sa rezultatima. A? Kakvi su nam rezultati? Uviš, najjače. Puni zatvori. Neko je ovdje postavio pitanje vezano za hidrogen i korist. Ovaj, korišćenje hidrogena. Ne znam na koji hidrogen misli. Da li misli na onaj vodonik peroksid ili misli na vodonik? Mislim na ovaj koji je, da kažemo, najdostupniji, da kažemo, populaciji u apotekama. Oni ne može, to oni misle zbog ozona. Ne, mislim, to je jako kratkotrajno, znaš, ovaj... Ozonizacija je ozbiljna medicina, samo, mislim, postoje ozbiljni aparati kako se radi, znaš. Ima ta, to je Tesla nešto patentirao još davno, ozon u maslinovom ulju. Ima i kod nas da se kupi, koliko sam ja video. Ima jedna ozbiljnija terapija koju niko ne primenjuje, znaš, koji sve te ozbiljne terapije, to je terapija vodonikom. To je japanska terapija za karcinom, recimo, na primjer, izvanredna, praktično bezneženi efekata, znaš, mislim, ovo kao ozonoterapija, ozbiljna terapija, zato što selektivno ubija maligne ćelije, isto. Ništa se ne primenjuje široko, ali se primenjuje očigledno za neke bogataše, zato što bogataši ne umiru od raka, ali tako, ja to stalno pričam. Da. Jesi znaš neko bogataša da ima rak? Ne. 4% kaže ljudi ima rak na svetu, oni nemaju. Ne umru neko od raka. Ja sam toliko obsesivno kompulzivno bio, pa sam našao koliko ima članova kraljevske porodice raznoraznih u Evropi, ima i 4000 i nešto. Niko nije umro od raka za zadnje 20 godina. Kako bre to? Znači, oni znaju nešto, razumeš? Postoji ta medicina za bogate, postoji medicina za sirotinju, za bedu. Vi će pijeti ove lekove, ove iz Bangladeša, osme kategorije, a mi će se lečiti ovim što mi kažemo da je šalabajziranje, jel' tako? Pa evo sad ovi raskrinkavanje, kaže, Nestorović, pošto nisam doktor, jel' tako, ja sam samo Nestorović za njih, širi teoriju zaveru da Bill Gates nije vakcinisao decu. To rekao njegov pedijatar, mislim. Možda nađeš na internetu za 3 minuta. Kaže, bilo mi je čudno da nije želeo da vakciniše svoju decu. A čovjek promoviše vakcinu za celo čovječanstvo, ali tako? Koje je to, ono, mental, evo, još jedno pitanje i nećemo dalje. Vidim dosta ljudi, MMR vakcine, zašto decu vakcinisati, jel postoji način da se to, Pa ja mislim da je to potpuno besmislena vakcina koja je vrlo diskutabilna, ali, znaš, mi smo kolonija, mislim, mi samo prepisujemo, pa to se videlo toku COVID-a, čemu pričamo, razumeš? Mi smo kolonija, oni nam narede, mi sprovodimo. Znaš, mislim, to je potpuno besmisleno. Evo to koje je sada ova akcija ministarstva, vakcinacija devojčica protiv ovog humanog papiloma virusa. Ljudi bre, proguglajte šta je ta vakcina napravila, pa 1000 tužbi, 25.000 tužbi je samo u Americi protiv proizvođača, znaš, toga da sila, mislim. I da, to je krenulo odjednom, taj... Pa, krenulo odjednom, znaš. Krenulo 2-3 mjeseca su krenuli onako promocije. Nisu, krenuli su pre 4-5 godina, nekako nikako nije to moglo prođe. Bilo je pokušaj, pa u Vojvodini će da uvedu, pa ovamo nama, aj sad da ne širim priču. Da. Ja sam insider, pa znam baš detalje o tome, ali, znaš, skupa je vakcina, $100 jedna doza, 3 doze, $300, razumeš, ne može da bude obavezna, naša država nema pare za to, znaš, ali interesantno kao pilot projekat, mislim, što baš to pilot projekat? Što ne bi napravio pilot projekat, recimo, na primjer, da osposobimo te siromašne devojčice koje često ostaju trudne i sve, da nauče na kompjuteru da rade, pa da rade od kuće nešto na internet, pa da zarade neku paru, pa da se udaju. Što nema takav projekat, mislim. Što su svi projekti vakcinacija, srpski genom, mislim, znaš, i država troši pare na to. Pa ima valjda na šta se potroše pare u ovoj državi, pobogu, mislim. Evo, pita
Vena gledateljka Tijana Bulimbašić pita, kaže, pite, molim te, profesora, za prenatalne testove od trudnoće, zašto toliko preporučuju? Pa šta misliš, zašto preporučuju? To je biznis, mislim, to je, sve je to biznis, razumeš, to je sve veliki biznis, sve se okreće, mislim, znaš. I ti radiš te testove, koliko to pouzdano sve, mislim, znaš. Meni su juče bili neki ljudi, smijali smo se, mislim, pacijenti, kaže, rekli su im da će dete da im se rodi jako oštećeno, međutim, oni su hteli da pobacaju, evo, devojčica lepa ko lutka, znaš. Jer cela medicina se svela na... Evo, gledaj, jedan vrlo konkretan primjer, mamografija. Ja poludim svake godine akcija mamografije i tako dalje. Prvo, mamografija, šta znači mamografija, ali tako, mislim... Mislim, ako bi radio svake godine mamografiju, doza je takva zračenja da za 10 godina žena koja ima predispoziciju dobit će rak od mamografije. Da, i prijatnosti su velike. Da. I boli i sve, ali mislim, ogromna doza zračenja. Drugo, u Americi je taj koji je uveo program mamografije, on je rekao, to je lako naći, ima čak i onoj knjizi mojoj jednoj, ima citat, on je rekao, džabe smo 1200 dojki, 1200 dojki, 1200 dojke odsekli bez veze, nisu imali karcinom. Ljudi ne razumeju da mi smo puni tih nekih tumora neprekidno, znaš. Recimo, svaki peti muškarac poginuo sa obraćajem nesreći ima karcinom prostate. Većina ne napreduje, nestane. Mislim, pojavi se, nestane, znaš, jer tumor ima taj problem, ako ne uvati dovoljno krvni sudova, on izumre i nestane. Ili ga organizam savlada. Recimo, karcinomi dojke u proseku po 7-8 godina stoje, pa onda nestanu mali, pa se pojavi novi i tako dalje. Pluća, recimo, po 20 godina ljudi su imali karcinom pluća koji ne napreduje, znaš. I ti ga to otkriješ i kreneš da ga lečiš. A on u stvari, je li ima uopšte? Mislim, on ima nešto, mislim, je li to treba da se leči? Ne znam, razumeš. I on umre od lečenja. Mislim, pa to se zna. Recimo, statistika ti je ovako, imaš maligni tumor debelog creva. I šta ti oni kažu? Mora se operišeš, naravno, citostatici i tako dalje. Kolika je smrtnost posle operacije? Nezavisno od tumora, kakav je tumor. 10% umre od lečenja u prvi 6 meseci. Šta bi bilo da se ne leči? Živio bi 7-8 godina. Ne znam, razumeš? 10% kaže taj profesor, neki Englez, kaže to je u dobrim bolnicama, u lošim ide do 30%, ali tako? Jer to je ogromna operacija, stres za organizam i tako dalje. A ti to ne kažeš pacijentu, ti kažeš imaš tumor, mora da se operišeš, što tako? I on šta će jadan, on mislim, ne može da zna. Mislim, i on se operiše. Kad bi ti rekao njemu ovo što ja kažem, recimo za karcinom prostate, ima ta čuvena engleska neka studija, oni koji nemaju taj invazivni karcinom, ako ništa ne rade 10 godina, odnosno treba da imaju puno seksa i da jedu jabuke, jer tu ima kor od jabuka, ima neka materija koja dobro deluje, na to oni za 10 godina će isto biti kao ovi što su lečeni. Šta je problem? Ovi što su lečeni često dobiju te sekundarne karcinome, imaju probleme, to pozivaju agresivna terapija. Znaš, to niko ti ne kaže. Lekari kažu, znate šta, vi treba da idete na mamografiju da rano otkrijemo karcinom dojke. Znaš, mislim, jel to ima neku svrhu, mislim, ili nema neku svrhu? Nema svrhu. Znamo da nema svrhu, znači nisam ja to rekao. Ali to ti je to. Onda, evo ti najbolji primjer. Postoji taj test, genetski test za karcinom dojke. Mama Prince zove i postoji u Beogradu, košta 4000 evra, nikoga ne radi, mislim, fond ga ne priznaje. Zašto ga ne priznaje? Oni kažu mnogo je skup. Šta kaže taj test? 70% žena sa karcinomom dojke ne treba da ništa radi se posle operacije. Znači, nema potrebe za zračenjem citostaticima, je li tako? 70%. To je, tako rekao, najčuveniji taj Lancet engleski i ovi njihove preporuke. Još neke, mislim, 2016. I sačekaj, zar to nije jeftinije nego citostatici, zračenje? Pa to je 20-30 hiljada evra. Ti kažeš, test je skup, ali sačekaj, ako 70% žena dalje samo posle operacije ne mora se leči, on je u stvari jeftin. Je li tako? Ali šta fali? Pa nema citostatika. Nema uvoza citostatika. Da, ima ko je poznat po aferi citostatik? Bekić. A, pa pamtim ja, pa nisam ja prost. Bila je ona afera citostatik. Pa svi su oslobođeni. Svi su oslobođeni, da, ali poznat po. Poznat je po aferi, znači nije... 16 miliona evra je manjkalo tu, a to je bilo samo te godine. Da, da, da. Ja baš dosta znam o toj aferi, znam. Ta afera zataškana zato što bi upleten bivši ministar zdravlja, naravno, mislim, i tako. Bilo je mnogo ljudi. Ma, direktor se obesio, znaš, pa u depresiju. Strašno, on nije o kvaku, nego granu se obesio, znaš. A to je klasično srpsko samoubistvo, da. Jeste, da. On se baš ubio, znaš, ovoga i na kraju niko nije bio kriv, znaš, ovoga. Imao si 16 miliona evra više prepisani citostatika.
Strašno. U jednoj godini, a niko nije kriv. Ne znam, razumeš, na kraju suđenje otkrilo da niko nije kriv. Naravno, kao i sva suđenja u Srbiji, mislim. Samo da znate, mi gledalci, nije niko osuđen, svi su oslobođeni, ali čisto da znate o kome sam pričao, to je Zoran Bekić. Ovo, vidit ćete, Bradica, neki Brčići. Direktor Doma zdravlja, Savski zdravlja, pa direktor bio zadužen za sajam kad je bio yes. testovi, nema pojma, vakcinalne punktove. Mislim, ekipa, skupili su ih onako dobro. Mislim, vi ste dobro izdržali. Dobro, ja sam 2,5 mjeseca samo bio. Pa to kažem, dobro i... Nije mi bilo baš sasvim prijatno, ali dobro, znaš. Mislim, ja sam imao, stvarno, znao sam šta će bude, moja žena kaže šta će ti to, ja kažem, slušaj, ja sam doživao to kad je bio svinjski grip, razumeš, gde su me suzbijali, maltretirali, jurili, pretili i tako dalje. Tri sam tribine održao. Jedna je bila na fakultetu ovih fizičkom, za fiziku i hemiju, kako se to zove sad više, ne znam, nije, oni su se razdvojili, bili su nekad onaj, kako se to zvalo, nije ni važno. I bio pun amfiteatar, neko je to snimao, bilo je 5 miliona pregleda onda na YouTube-u, kad YouTube uopšte nije bio popularan. Tako, da nije bilo nikoga. Jeste, znaš, ovoga, ja sam imao, onda posle toga su mi pretili i jurili me. Bilo je, čak neki su mi rekli da će da me zgaze tramvajem, mislim, ne znam, kamionom, da će me ubiju. I tako dalje. Pa velika lova u igri, znaš, mislim, a ti kvariš igru. I onda, ja kažem, znaš šta, opet će me cenzurišu, ovako ću baš da budem na televiziji da pričam, pa da malo smirim ljude. Znaš, i dobio sam taj prostor koji nikad ne bi dobio. Posle toga, ja sam posle toga od jula do oktobra bio u zatvoru, mislim, medijskom. Niko nije smio da me pozove. Trenutno RTS prva nema šanse. Znači, oni me ne zovu, ja na Pink više neću da idem sam. To je moja lična odluka već odavno da neću da idem tamo. Kako mislite sam? Kad me pozovu, ja se ne javljam, neću da idem. Mislim, zvali su me oni par puta, Pink sam predsjedno. Ali moj Mitrović dobra ideja, imao je na početku ono, od Fante pa do nekog zračenja, imao on tamo svoje neke, znaš, bolje da se drža toga sad u vojsku, sad neke dronove što uhvataju ljude. Dobro, on se ludo zabavlja čovjek, no, znaš, njemu, super, njemu je super, ma, znaš, oni konstruiraju ne neku kabinu toku COVID-a u koju uđeš pa te ozrači tamo. Da, pa imao neku krv, nešto, on je sebi tamo rokao, ozonirao, nešto, ozonirao se, znaš, nešto, šta je radio. On da. Se stvarno ludo zabavlja, znaš. I, vjerovatno i njemu neko rekao kao, ajde ti, znaš, ono, čuti, znaš, ono, nemoj mnogo ti da tu daješ neku alternativu, bez obzira što si ti deo sistema. Pa to je, znaš, meni je to sve bizarno, ja sam najviše nastupao na RTS-u, mislim, odavno. Mislim, od uvek, znaš, bio sam i specijalne emisije imao i tako dalje. I baš sam bio ono, mislim, rad gost, sad zadnje 2 godine ne mogu se setiti da postojim. Znači, ja znam, mislim, znam i ko me zabranio, što me zabranio, mislim, sve mi je to potpuno jasno, mislim, nisam ja debil, mislim. Ali je, meni je interesantno taj prelazak od vrhunskog eksperta u šarlatana. Ne znam me razumeš. Znači, kažeš nešto suprotno onom što kaže narativ u mainstream i postaješ šarlatan u 3 sekunde. Znači, do tad bio, evo, čuveni profesor, mislim, veliki ekspert, mislim, ovamo, onamo. I to ujedinjeni i mediji pri vlasti i opozicioni. Pa dobro, pa nema to, to je jedno te isto, mislim, naš ovoga. Tu sad razumemo, Happy nešto, ovaj, Happy kvari iskače. Priču, da, kvari da, ozbiljno, kvari priču. Peconija, Peconija, brat, idemo s Urči na to, IMT, do kraja. Happy je baš onako ovaj, potpuno sad promenio koncepciju, potpuno je promenio priču. Oni su jedini na kome stvarno možda kad da laješ, mislim trenutno. Ja zato idem na Happy, stvarno nema nikakve cenzure, uvijek me puste da kažem sve što hoću. Znaš, mislim, čak i ono što im nije prijatno da čuju. Pa postoje ljudi koji su sistemu, tako ću da nazovem, lupali čvrge i šamare, na ringišpilima kad je sistem bio mali i on ne sme sistemu da pisne. Sistem ne sme da pisne čovjeku iz Surčina. Znači to je prosto to je to utrš traka. Pa jednom se desilo, sam slučajno bio prisutan kad su zvali neki iz vlade da ribaju Marića da me ne zove više, znaš. Da. I onda on kaže, rekao je Peconi da on mora da bude svake nedelje, kaže, a vi njemu se obratite i tu se prekinula veza. Znaš, to je baš bilo onako, znaš, bizarno. Znači, postoji cenzura još uvek, mislim, znaš, mislim, klasična cenzura, liste nepoželjnih gostiju, znaš, ti imaš gomilu ljudi, nepostojećih ljudi, znaš, mislim, za koje ljudi ne znaju, ozbiljni intelektualci, ozbiljni doktori koje niko ne zna zato što ne mogu se pojaviti na televiziji. Ne mogu se pojaviti, znaš, jednostavno nikad neće pozvati, znaš, pa ti da nema ovih podcasta, mislim, i ovakvih emisija, pa ljudi ne bi znali. Ne bi znalo ništa, ja mislim, ništa. Znaš, pa ti je ovo što mi pričamo, pa to nema u programu nijedne televizije. Je se priča o tome uopšte. Ti postoji takva emisija. Meni je to potpuno bizarno. Nema čak ni na alternativnim medijima. Ne.
Ti, recimo, ja bi, evo, mislim, sad sam upoznao komilo neki ekonomista, razumeš, ovi, oko Branka Dragaša, ovi, kao što su se okupili, ozbiljni ljudi, neke sam znao, neke nisam znao, ozbiljni ljudi, ozbiljni ekonomisti, profesori univerziteta. I to kad ti oni ispričaju, ovo što ja pričam, deluje kao, bre, ono, vašar u Obrenovcu, znači, tu katastrofične prognoze, potpuno. Znaš, imaju rešenja konkretna ljudi, mislim. Nikad nikom nije palo na pamet da ih pozove, da kaže šta vi ljudima i da kaže. Dragaš je, Dragaš je bio jedan od mojih prvih gostiju ovde, kad sam otvorio bunker, pre dve godine je to bilo otprilike, on je pričao o ome što se dešava danas, da će se desiti danas sa ekonomijom. Jeste. Mislim, on to priča već dugo vremena, znaš, ovoga. Jednostavno, zato što, znaš kako, to je sve sistem spojenih sudova. Ti pričaš, bit će katastrofa, ovi se uplaše, povuće par iz banaka. Pa će banka ovom ekspertu, kaže, jel ideš ti ovaj, tamo u onoj emisiji, će pričaš ovo kako će da bude kriza, znaš, ovo što kaže Dragaš, povucite par iz banke, jel tako? Zamisli to, kaže, oni povuku par iz banke, ove banke propadnu. I one, naravno, oni ga plate, on ode, kaže, mislim, pa dobro, znate, to nije, mislim, bit će neki poremeće manjih, mislim, pa znamo to kako izgleda. Pa znaš, meni je to bizarno bilo, gledaš ovo što sam pričao, ko je to bio na televiziji i neko od ovih ultra drugosrbijanaca, ne ovi obični ultra srbijanci ovi, mislim, nego ovaj, fanatici ovi, znaš, ovoga. Da, moram priznam, jako sam uvređen što me nema na listi ruskih špijuna. Znači, insistiram da me stave. Mislim, nekako, znaš, dobro je društvo, moram priznam, sviđaju mi se, ovi, većina ljudi znam ovi što su na ovome, hoću bre ja da budem, što da ja ne budem špijun, mislim, znaš, nije u redu. Mislim, sama ideja, pazi, u 21. veku čovek, onaj Čedomir, onaj Stojković, onaj advokat, tako zvani. Mislim, čovjek pravi neku listu ruskih špijuna, pazi, stavlja. Ej, bre, to je balkanski špijun, to treba znači onaj film, onaj balkanski špijun, pa mu pustiti, mislim. On zna da je on karikatura, mislim. Ne znam, me razumeš. Čovjek karikatura, znaš, i onda on, i on onako, znaš, potpuno opušteno priča, znaš. I kaže mi, moj prijatelj Vujke, ovaj novinar, Vujke mal ga nije ubio, mal ga nije ubio Vujke, znaš, dobro je pobegao iz studija, kaže da je bilo gusto, znaš, ja kažem, nije, kaže, ja sam toga bijem, ali nije baš tako bilo, znaš, i tako dalje. Ti kažeš čovjeku u srede emisije, kaže, ti si ruski plaćenik i špijun. Mislim da ne kažem, pazi, on je advokat, on zna da može, mislim da je to klevet, ali tako? Tako je. Možda dokažeš to. Advokat, to je, advokat. Ko tog angažuje? Baba rođena za testament. Moj Batić. Moj Batić koji je bio advokat, mislim, taj. Njega niko u Brenovcu nikad nije angažovao, zato što on nikad nije dobio nijedan proces, ni za šta. On je bio ovoga, razvodio mog brata, pošto sedeli u klupi 11 godina, razvodio mog brata i na kraju ja platio kaznu što nisam išao na suđenje, jer mi on nije slao pozive. Ne šalim se uopšte. Znaš, pa si postao, on postao neki lik, postao ministar pravosuđa, to ti je srpska priča. Čovek koji je, kako je govorio ova Tirnanić, kaže, čovek koji nikad nije branio krivicu. Bavio se prekršajima, ono kuće ujelo komšiju, mislim, i tako dalje, ceo život. I postao, mislim, neka faca kao postao ministar pravosuđa. Ministar pravosuđa, mislim. Znači, to potpuno nadrealno sve deluje. Onda, naravno, razumeš, ono, kad više nije bio na vlasti, ode u Crnu Goru, pa pljuje Srbiju iz Crne Gore. Pa ode u Zagreb, pa pljuje. Znači, to im je ono, znaš, tezga. Otpevam, znaš, tamo protiv Srbije, oni tako prune neku kintu, znaš. Tužno, mislim, baš tužno, znaš. To je mnogo tužno, mislim, i to je u stvari, ja to stalno pričam, znaš, Srbija mora se promeni mentalno, to prvo je osnovno. Znači, mora da odustanemo od tog jednopartijskog sistema i da angažujemo eksperte. Znaš, ja sam danas, neko mi je u ordinaciji, pa smo pričali, ja sam pre 40 godina bio u Singapuru, pre 40 godina, tačno, sa bivšom ženom. I mene fasciniralo kako je to tad izgledalo, Bog te pita kako izgleda, gledao sam neke snimke, sad izgleda ko 25. vek da su, znaš, ovoga. Čisto, uredno i tako dalje. I jedno večer mi u hotelu crkli, ono, ceo dan se nešto muvali, znaš, ovoga, obratit će vam se, kaže, diktator Singapura. Diktator Singapura, tako mu titula, pazi. Pojavi se neki Kinez, tamo je najviše Kineza, 70% Kineza ima i nekih Hindusa, Malajaca, ne znam šta ima. I on priča nešto i kaže, postavljeno mi je pitanje da li će u Singapuru biti višepartijski sistem, odmah da vam kažem, neće. Zato što je singapurski narod nesposoban da izabere rukovodstvo. Vi ništa ne znate ni o čemu. Oni imaju ekspertski tim od 200 ljudi koji vodi politiku. Kao neka proširena vlada. Niko se ne buni. Znaš zašto se ne buni? $82.000 po glavi stanovnika. Sređeno,
Šta te briga ko je na vlasti kad imaš 82.000, a sve je sređeno? Ne znam, razumeš, nije represivan sistem. Znači, niko nekog ne hapsi i tako dalje. Možda pričaš što hoće. Nemaju potrebe za višepartijskim sistemom. Višepartijski sistem je prevara. Znaš kako je rekao moj jedan profesor kad sam ja bio ono, aktivista SPO-a, pa se tukao sa SPS-om po ulicama i tako. Lepili plakate, znaš, ono, ludaci bili. A on kaže meni, ti si bre debil, kaže. Pa bit će višepartijski sistem jednopartijski. Ja kažem, ne razumem. Mislim, bit će više partija, ali će svi preći u onu partiju na vlasti kad ona pobedi. Tako da će biti višepartijski i jednopartijski sistem. To je Srbija. Ja. Mislim da... probili, ušli smo onako da kažemo, evo, pola jedan je. A jes, da, da, ja treba zobrenovac, ide me. Dali smo, mislim da su nas i Amerikanci počeli da nas prate sada. Srušili smo Takera Carlsona večeras. Meni ostaje da vam se zahvalim i da u ime, uvek sam ono gledao, rekao, neću bre, moja žena me smori, me kaže, pozdravi mi, kaže, Nestorovića, hoću tog čoveka da zagrlim. Ja kažu, zagrlim mene, sad sam malo čas bio sa njim. Misliš preko Indiga, ono? Da. Pozdravljam vas puno, evo, piše mi ovdje, mnogo vas voli i stvarno, da kažemo, i uvek to naglašavam. Vi i Vujke ste imali jedini prolaz u mainstream medija za vreme onih istrije koliko toliko. I da nije vas, verovatno, ne verovatno, 100% bila drugačija priča. Danas u... Da, on je ovako sa te novinarske strane baš onako to propturio. Ja sam bio recenzent na njegove knjige o velikom resetu. Tako je, da, vidio sam, da. On je onako ozbiljan borac i ozbiljno informisan čovjek. Znaš, on svašta zna, mislim, svašta može se čuje od njega, znaš, ovoga. Ne znam koliko ga ljudi ozbiljno doživljavaju, znaš. Ali on je jako ozbiljan novinar i može sad se naučiti. Znaš, uvijek sam volio s njim da budem zato što on zna deo priče koji ja ne znam. Mislim, ja znam taj medicinski deo priče i pre jedno mjesec dana kažu meni, hoće vi da preduzimate nešto, popsite ove što su širili COVID histeriju. Nisam ja rekao za hapšenje, znaš, ima tu valjda ko je zadužen za hapšenje. A da, to je država koja to neće uraditi. Ali je bila, ne, naravno da ne, ali je bio interesantan članak, ja to stalno pričam, pre 3 mjeseca bio u onome, ima onaj Atlantik onaj, to je da. Online časopis, jedan vrlo uticajan. Tako je. Levičarski, mislim, Clintonovski. 100 godina. Da. I bio je članak koji se zove da li treba amnestija za promotore COVID-a. Znači, čim se priča o amnestiji, tako je. Postoji suprotna inicijativa. Tako je. Nema amnestije. Ja mislim da za njih ne postoji veća kazna od te da ne mogu slobodno da se kreću, tako će i da ostane, žao mi je, ali tako vam je sudbina. Pa znaš kako da ti kažem, svako se u životu opredeli šta će da radi i treba da bude svestan konsekvenciji toga. Znaš, mislim, ja stvarno tu nemam, ja nisam pristalica nikakvih revanšizma i sve ovoga, ali mislim da recimo, na primjer, sada se počnu da pojavljuju da to je sramotno s njihove strane. Sramotno oni da se pojavljuju. Znači, nemaš više moralno pravo da se pojaviš i da kažeš ništa. Znači, sve si slago, bre. Sve što ste rekli, slagali ste. Da ne pričamo o tome da u našim medijima i dalje ne postoji ništa o neželjenim dejstvima vakcine. Da. Čekaj, bre, pa ti znaš da je u svetu opšta frka, mislim. Znaš da je oko toga da je opšta frka? Evo, juče su objavili Nemci statistiku pogreba. 300% im je smrtnost porasla. Oni su najviše vakcinisani sad u Evropi. 300%. Umiru od srca kao muve. Na koliko članaka na nultoj tački kod mene? Svaki dan po 2 komada, 3 komada. Jeste, ali to nema kod nas. Mislim, ne pominje se kao... Ovo od srca, ono od srca, jedna studija, pa idemo svedočenja, pa idemo i ovaj film koji je izašao. Je li tako? 71 put je porasla učestalost zapanjenja srčanog mišića. A ljudi ne znaju što to znači. Ti misliš, to je kao zapanjenje pluća, ono zapanjenje pluća pa se oporavi. Nema oporavka od zapanjenja srca, srčanog mišića. Zato što pluća se oporavljaju za 3 nedelje. Otprilike se zamijenja ćelije. Srčani mišić. Kad dobiješ zapanjenje srčanog mišića, ti si invalid do kraja života. Ako ne umreš. Jer ostane ožiljak. I to kad pročitaš, dete dobilo miokarditis posle vakcine za COVID. To je da uzmeš motku, stvarno. Ne znam šta da kažem drugo. Zato što ga vakcinišeš ga protiv bolesti koja je potpuno bezazlena za njega, a on dobije zapanjenje srčanog mišića, ostane invalid, ako ne umre pri nekom naporu ozbiljnom. Kao što sad ovi sportisti, vidiš, padaju ko muve. Ja sam zbog toga gledao svetsko prvenstvo. Rekao, ko će da padne? Rekao, hoće li neko da padne? Popadali novinari. 3 novinara iznenada popadali, jel tako? Onaj čuveni novinar, američki promoter vakcinacije. Tako je. Znači, ali dobro je, znaš, najviše su umrli ovi što su promovisali vakcinu. Oni su najviše pobedili. Ti promotori su. Karma.
Znaš, nešto postoji. Ovo je sad umro, ovaj bodybuilder američki, ne znam da si vidio to, yes. Koji je rekao, pobiću sve kao ove, nevakcinisane, vi ste stoka, mislim, životinja i u 50 nekoj godini života samo capi u toku. Kad imaju intenzivnu fizičku aktivnost, da. Kraj. Ništa, do idućeg puta, profesore, hvala vam puno što ste bili gost. Ajde, ceo dan sam na nogama, ajmo na spavanje. Ajde, ljudi, eto, čuli ste, podelite ovaj video, zapratite kanal, čitajte nultu tačku, potražite na VK mreži i na alternativnim mrežama i profesora Nestorovića, kao i njegov YouTube kanal, pozitivno. Al tako, pozitivno sa doktorom Nestorovićem, imate nove epizode, meni odlično, imaćemo materijal za portal, tako da, super, hvala vam puno što ste bili tu večeras i vidimo se u sljedećoj epizodi, u sljedećem podcastu, uživo, prijatno. Naravno, ti taj znak.